Dobrodošli u 156. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. 156. jubilarno izdanje, niko ne zna zašto, ali to je taj taličan broj, 156. Da, moj omiljeni broj inače. Dakle, 155. je prekinuta naglo. Imali smo problem ovde sa internetom, tako da neće se verovatno dešavati više, zato što prema zakonima verovatnoće, koliko sam razumeo, sve što je moglo da se desi jednom u milion puta, desilo nam se. Tako da, radili smo već 2 sata, nismo odradili priču o Zvezdi, nismo najavili meč koji je trebalo, ali smo kasnije bili u Instagram live-u. I danas ćemo biti u Instagramu live-u, šta god to bilo. Kad završimo podcast, onda ćemo da se u Instagramu uključimo uživo. Da sam lepo rekao. Da, i onda ćemo s vama da tamo nešto radimo kako to već ide. Ali, da vam kažemo za ubuduće, dakle, kada se desi tako da pukne stream, onda prelazimo mikse na drugi stream, tako? Dakle, samo to frki mrki, stavimo, prki. Stavimo komentar u linku. Stavimo komentar u linku. Ode i onda kliknete na to i novi link. Stavimo komentar u linku ili stavimo link u komentaru? Link u komentaru će pre biti. Ali možemo i u komentaru linku šta fali malo da... Pa nek nađu, raznim, ako im je suđeno naći. Dakle, u komentarima ćemo staviti link i onda peglamo dalje. Tako da to je za ubuduće kada se desi milioniti put od sada. Ali, što se tiče ovog izdanja... Ima još krećemo... 154 pokušaja. Ma, jesi ludi. I još nešto, bilo je 2 sata. Bilo je 2 sata, da je bilo malo ranije, da je bilo neko ovakvo vreme, onda bismo sigurno i nastavili ovako u 2 sata. Znali smo da, mnogi su poslali poruku šta se desilo, ali stvarno bi to trajalo makar 10 minuta i izgubili bi ritam i sve, onda je već ozbiljno kasno. Tako da zato nismo, ali smo imali onaj live koji se pokazao prilično uspešnim. Veliki broj pregleda i ljudi sa dobrim reakcijama, naravno. E, sad, što se tiče današnjeg podcasta, pričat ćemo o svemu i svačemu. Ne možemo da pratimo Partizan u live-u, nešto nismo mogli da povežemo kabel, tako da ćemo pratiti rezultat ovde na internetu i pričat ćemo naravno o tom meču gde Partizan protiv FNP-a na poluvremenu vodi rezultatom 49-43. Zvezda je pobedila Megu, nije bilo lako, nešto ranije je i Budućnost pobedila Monar ubedljivo. Ima još nekoliko mečeva ABA ligi o kojima ćemo pričati, pa ćemo onda najaviti i Evroligu. Radit ćemo i ove nedelje, ponedeljak, četvrtak, petak, eto da kažemo, to je onaj uobičajeni ritam. Tako da ćemo danas pokriti sve što inače pokrijemo, pričat ćemo Mikse i ja na kraju i o NBA ligi, zakričit ćemo malo i ono što se dešava tokom noći, odnosno finale NCAA-a i eto, čak možda ćemo malo da zakričimo, odnosno zakričit ću, pošto vratno to niko se mene ne prati, o finale koje je odigrano u ženskoj college ligi i pobedu LSU-a. Može i Kuzma da priča o tome ako će, a? Ja... Pamtim samo Lizu Leslie. Liza Leslie. Rekao sam ti, bila je na meču Coco Gauff koji sam prenosio. I onako, dobro se drži, ona je tu negde tvoje godine, što znači da je već u penzija. Godina. Da je između košarkaške i ove mlađe, ne može da je starija, ne može, mora da bude mlađe. Kako ti ideš u penziju, Kuzma, ti pitam ja da imam? Ne, ja imam još 40 do penzije. A, kad smo već kod toga, da ti poklonim nešto, da ti iznenadim nečem. Mene da pokloniš. Jeste, ti meni stavno nešto pokloniš. Vratno mi duguješ odavno. Evo ti moja vizit kartica. Eto vidiš, ponadaš se poklonu. Ponadaš se poklonu. Kad ti zatreba nešto, nazovi me na taj broj. Čekaj, da li ima ovde nešto da se... Nemoj grep grep, nije to grep grep. Da je nešto ispod su neke ono 3. Eto. U stvari, poklonio si mi da znam tvoj broj telefona koji inače je ono... Poslovni. Da. I samo me taj zoveš kad treba nešto poslovno. E sad, vi svi koji se pitate čime se to bavi Vlajko Kuzmanković... Zašto ima samo jednu vizitku? On je direktor. Dakle, direktor u firmu... Nema ništa manje. Koja se zove... Sve mi kaže kako se zove. Poš. Medi Service Pro. Dakle... Šta god vam se desi, pokvari vam se televizor. Nije uopšte servis. Znači, tipa, Kuzma dolazi. Samo se dolazi, tako zove, uopšte nije servis. I nalazi se na adresi. U svakom sredi ne moraš. U svakom slučaju, svakom kome treba, on će nas naći. A s druge strane, zaista ovaj, neki dobri momenti u tom delu posla, tako da smo se pomerili sa neke mrtve tačke. Kod tebe su non-stop dobri momenti. Ovo sve više postaje hobi dok se akcenati na ovom. Ja ću ovde stavim, ko što je Ostoje rekao da će staviti u svojoj kancelariji ono što smo poklonili, ja ću ovo staviti u svojoj kancelariji kada je budem jednog dana imao i niko ne zna šta ću joj da radim. To tad. Niko ne zna šta će u toj kancelariji da se dešava. Dakle, ljudi, nekoliko stvari.
Pišemo i dalje, Kuzma i ja, na lukaikuzma.rs, to su blogovi. Vi ako imate nešto interesantno da napišete... Ima, dobili smo par tekstova, da. Pošaljite nam i onda ćemo mi da to proberemo, objavimo, pročitamo, ako ništa. Na Instagramu će, dakle, kada završimo ovo, ovaj podcast, tamo negde u 5-6 ujutru, onda ćemo da se uključimo u nekom trenutku i Instagram live. To treba da se nešto najavi ko ovo naš, ne? Da, nemojte spavati, sačekajte. I ne, svi ne, gledajte netrebice u telefonu. Ako vam nedostaje, ovo. A to mogu samo subscriberi? Samo ovako mogu. Jel to, ne, nek drži uporedo. Da, jel to subscriberi mogu samo ili... Ne, može bilo ko. Može bilo Mislim ko? Mislim da može bilo ko. Ali treba da napravimo da mogu samo subscriberi. Onda pa će onda... nas više pratiti. Pa ne znam šta će da nam znači da nam više ne, pratiti. Ne, nemoj, pusti, neka može svako. E, da, vidite, te neke zle sile su se urotile protiv nas da nismo mogli da dođemo do 20.000 pratilaca onaj dan kada su nas mučki prekinuli internet. A došli bi, tačno da nas nisu prekinuli. Tako je. Tako da zaostajemo još 214. Internetoci su nas tada prekinuli, ali ovaj, sada ćemo doći sigurno. Dakle, vas 214 koji niste subscribe-ovani. A, hoćete da se subscribe-ujete ili ste zaboravili šta ovo? O, s obzirom da imamo 213 trenutno ljudi u live-u, da se čekaj, nadamo samo da, da se nadamo da niko nije. I tako, pitaju zašto Lazić ovoliko dugo izostaje. Kuzma, to je neka povreda gde znamo kad smo ga zvali, da nije baš... Morao je da miruje, što znači da je nešto ipak ozbiljnije. Mislim da je nešto s leđima, možda i nije, ali mislim da jeste. I, ovaj, i meni je drago što je bio sad pored... pored klupe, jer jedno vreme ga nije bilo. Tako da, da moguće se vrati u neki trenažni proces i to je dobra stvar, naravno, da, da, budu, da Zvezda bude kompletna u ovim preostalim utakmicama. Ima još dve jadranske, ali tako? Još dve... Ne, ima još jadranske, nije dve. Dve su u redovnog kola. Ma, ove, da, ima kukaći. Ima 3-4 jadranske, dve ove i onda ide play-off i tako dalje. Što, što kompletniji timovi budu, veće šanse za dobrim rezultatom. Kažu da se MediSeries Pro bavi kontrolisanje, veravanje manometara, defibrilatora, piše ovde čovjek, evo. Defibrilatora, elektrokardiograma. Zar lično nekog bez veze? Pacijent, monitora i ultrazvučnih terapijskih uređaja. Ako nekom treba. Dakle, svi koji trenutno imate elektrokardiograme. Svi koji imate to kod kuće. I pokvare se. Stiže ne Kuzma. Ne ide u servis, čovječ. Nije, ne servisiramo. Nemo stiže da... Kuzma u svom... Kontrola, kontrola. U svoj bubi i sve to rešava u momentu. Rešavamo za minut, nemojte brinuti ništa. Ljudi, pričajte nam kako ste vi. Miksa možda staviš pol, zato što je interesantno da vidimo koliko sada ima oni koji gledaju Partizan, a ne gledaju nas, da vidimo, pretpostavljam da je Zvezdaša više, s obzirom na to da je Zvezda završila, a pretpostavljam da ima i vas koji ste, da što se kaže, normalni, pa gledate uporedu i Zvezdu i Partizan i ne navijate da onaj drugi klub izgubi. A u svakom slučaju, ono što je sigurno, to je da je ovo jedan zanimljiv ponedeljak. Mi smo imali ideju, kao što obično imamo ideju, da dovedemo i nekog gosta, međutim, igrači Partizana su ipak odlučili da im je bitniji ovaj meč. Protiv, malo smo razočarani. Da, da. Da neko da je otišao, ono, znaš kad odu u slačionicu, kad James odu u slačionicu, tako su mislili da će i neko od igrača Partizana, ali, šal na stranu, ne jurimo goste, u meri da ne znam šta, nego pozivamo, ali zaista nije moguće da imamo nekoga koji je aktualan zato što ljudi jednostavno igraju u istom trenutku. Za vikend, odnosno u nedelju, ovo ovde je dres sport kluba, gde smo se Kuzma i ja i upoznali, on kao trener, ja kao neki igrač, i sport klub je pobedio u jako bitnoj utakmici i bori se za Final Four, ili tako Miksa? Miks je dao jako bitna slobodna bacanja. Ja ću vas pozvati da ispratite tu majstoricu koja je na programu sutra, ali tako? To se igra u vizuri, a imate i varijantu da gledate na YouTube. Mogli bi čak i neki link da stavimo ako postoje link, a? Da li to može da povežemo link da stavimo ovo? Ne znam da postoje danas, sutra će biti. Da, dakle, sutra uveče, tako, Miks, u koliko sati? Pola sedam. Pola sedam, ali to pola sedam, spravih pola sedam ili onih nekih kasnije malo. Da, te utakmice znaju da je kasno. U svakom slučaju, dakle, u vizuri ekipa sport kluba igra jako bitan meč za završnicu te kompani lige, gde smo se mi svi ranije skupili i gde momci zaista igraju fenomenalno. E, kad si na toj temi, znaš, ajde. Ovaj, stvarno želim da malo pomognem nekim momcima, naročito Stevanu Rašincu, koji organizuje amatersku Superligu Srbije. Znaš ono što smo bili i ti i ja? Kako ne? I ovaj s obzirom da je bio neki humanitarni tako je. E oni su napravili ligu koja ima 40 ekipa u ovoj godini. Jeste, pozvani smo u tu ligu, nego ja ovaj nisam Ko je pozvan?
pozvani sport klub. Da. A, ne, sport klub, aha. Da, da, ali s tim što je sport klub ipak ovaj, tradicionalno u ovoj ligi, tako da... E, ali da vidiš šta je, mislim, ima, kaže, 400 ekipa, 40 ekipa, što je oko 600 igrača. Kaže, uglavnom ekipa iz Beograda, ali, kaže, došli su iz Obrenovca, Lazarevaca, Smedereva, kaže, sve navedeno je produkt profesionalne kvalitetne organizacije. I sad, ovaj, oni prave, naravno, neku humanitarnu akciju u dvorani Slodes, od 10. 11. juna za malog Mihajla Stamenkova iz Pirota koji boluje od dišenove mišićne distrofije. I ako sad ću reći broj, pa ako neko ovaj, zna o čemu se radi, a mi smo već pravili humanitarnu akciju, ali da znate da na, jedan, da na 30-30 možete da uplatite 11-03. Dakle, 1-1-0-3 na 30-30 je pomoć Mihajlu Stamenkovu. Počinje play-off. Šestestina se igra na jednu, osmina na dve, sa boljom koš razlikom, onda četvrtina na dve pobede i onda Final Four. I ajde da pomognemo tim momcima, pošto znam da su ovi vrlo posvećeni košarci i da i mnogi su nas i kontaktirali, pitali da li postoji negde rekreativni klub. Rekreativni klub ne postoji kao takav. Ovo su sve momci koji se organizuju, pa nekad treniraju, tako, nekad ne. Ali ne postoji ništa što bi moglo da, da bude negde formirano kao rekreativni klub. I samo da kažem da su, da je najbolji poenter u regularnom delu Andrija Matićević, ukupno 479 poena na 15 utakmica, dakle 31,9. Najbolji skakač Marko Bojević, 189 skokova, prosečno 11,1 skok. Najbolji asistent Luka Zelenović sa 115 asistencije ili 6,8. Najbolji kradljivac lopti Dragan Reljić sa 58 ukradenih ili 3,4 i najbolji bloker Bananamen je Nikola Milošević sa 26 blokada na 18 utakmica. 1,4 po meču. Tako da svaka čast momci što ovaj što istrajete u svemu ovome, mislim da ste posvećeni nego mnogi košarkaši, a imao sam prilike da budem na toj toj svečano na toj manifestaciji za prikupljanje novca i dobro je bila zamišljena, bilo je puno nekih proizvoda, ja sam donao neki dres košarkaša u kolicima i svašta nešto se prodavalo tamo i mislim da je ovaj, bilo zaista fino s obzirom da smo da je Milica Mandić, kako se preziva Milica Mandić, sad nešto novo, ti zapamtiš. Koje je novo prezime? Aha, ne znaš, bila Milica Mandić sa novim prezimenom, bile su, bila je Butulija, bila je Page, da li bi još neko. I onda smo se fino izigrali, a ti si došao kasnije da šutiraš trojke. A ti govoriš ono, da, pa da, da. Kad sam za kasnije, da, jest, da, da, i onda ovaj, to je povezano sa ovim, je li tako, u smislu humanitarne akcije. Da, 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 iste, da, to su ti isti ljudi, da, i sve tako, su isto organizovali. Tako da, eto, ovaj, mi ćemo još obaveštavati o tome, ali mi je palo na pamet da obavesti, da, da, da izađemo s ovim podacima, zašto znam da se ti momci trude i to svake nedelje se igra i prilično dobro im radi Instagram, tako da imate taj ovaj, Instagram ASL da im da ga, da ga imam ovde u skraćenici nekoj amaterska amaterska superliga ASL, aha, ASL povlaka 2022 povlaka 23 donja povlaka u oba slučaje. Ko je ovo zapamtio dobija free bet, dakle, i nek počne na Luke Kuzma donja crta 2022 donja crta, ne pišete donja crta nego 23. I sad svi vraćate na po 10 sekunde da biste videli koji hoćete da se... Koji hoćete se rekreirati. Da, eto, kao što vidite, bitno nam je samo da se igra košarka. Kuzma je postao sinonim za tu košarku u kolicima gde je zaista pomerio neke granice. Ovaj, igra se rekreativno, igra se profesionalno, pričat ćemo kasnije. Eto, ja ću pričati o tim devojkama, zato što je meni tu uvijek bio utisak kada sam bio u Americi i koliko su oni u stvari posvećeni toj nekoj ženskoj košarci, jako interesovanje za WNBA smešno, ali što se tiče koleđa to je ipak neka druga priča. I dalje vas pozivamo da dođemo do 20.000 pratilaca i pozdrav za Kruševac, za Stalać, za naravno Ćićevac. Pitaju da li sutra igra sport klub u maloj ili velikoj vizuri i koliko znam vizura velika je srušena na Tošnom bunaru, tako da reču o maloj vizuri. Tako. Stvarno? Na Tošnom bunaru nema više vizure. Pa de? Da, da, pa nemam pojma šta. A treba da se izgradi nova ili ne znam kako već to ide. Ali definitivno je ona zemunska vizura što se nalazi u Cara Dušana. Da. E sad možda pitaju da li mala sala ili velika sala, to ni ne znam ih sam. Oni mali sve ulazi tamo kad uđeš, znači ono, šta god baciš uđe, možda bolje je tamo. Idemo malo. To, pitaju kakav je Miksa šuter za 3 poena. Miksa ne šutira trojke. Ali Miksa sa penala ovaj, juče onako bio
bio mini od mene koji sam ovaj gledao te meč, tako da zaista pohvale za sve. Kažu da puče live. To je rekao ovaj jedan momak, ali dobio je kritike da je njemu pukao, jer svima ostalima radi kako treba. Pozdrav iz LA, pozdrav veliki za LA. Kakav je internet u LA, da li radi sve? Da, povezan sa ovim našim ostalom, pada nam gledanost, ljudi odlaze, čemu se radi? Ma, možda je gusto, možda je gusto utakmica. 489 u live-u. Da, viš da pada, stvarno pada. Ma, ajde, teraj dalje, šta pada, ko gleda, šta da radim? Ne, nešto je bilo i prošli put, zato imam sad strah od tog patnja. Ma, pusti sad. Kuzma, pre nego što pređemo, ajde malo pričamo o Nikoli Topiću. Pa jeste, to je bilo sledeće po ovome svemu što smo najavili. Nažalost, ne dođe se do pobede uvek, Zvezda nije došla do pobede u jednoj izuzetnoj utakmici, evo kažem izuzetnoj utakmici jer nisam gledao, ali neizvesnoj utakmici, zaista. Iako moje mišljenje, verovatno će mnogi dočekati onako bez veze, ali mislim da sva ta promocija, koliko god je to lepo i koliko god ima tu nekog smisla, ima i mnogo nekog lošeg efekta o kojima ljudi ne razmišljaju. Vrlo brzo ti igrači budu podignuti na nivo tog evroligaškog nivoa. To je deo Evrolige i onda se osjetiš nekako moćniji nego što jesi, a imaš još mnogo da radiš. Sad ima tu mnogo glava koje mogu da razumeju to, a ima i mnogo onih koji to ne razumeju i onda se potroše vrlo brzo i nestanu. I volio bi da imamo spisak unazad Angta, 10-15 godina, da imamo gde su svi ti igrači koji su obećavali, koji su bili iznad svih i tako dalje. Tako da malo mislim da se preveliki značaj za još neformirane ove glave klinaca od 17, 18, 19 godina. I ove, u svemu tome fenomenalno se snašao. Da, mislim da je isto pritisak to što su uvek na tribinama jedno hiljade i hiljade skauta iz hiljade i hiljade klubova. Kako da ne. I tu su uglavnom poznate imena i igrači bivši. Tako je. I onda malo to optereti, a daću ti jedan samo, potpuno nevažno odakle, ko, šta i kako. Potpuno nevažno, pošto mislim da toga ima dosta. Jedan momčić je došao do reprezentacije neverovatnim nekim spletom okolnosti gde smo se mi malo potrudili da nađemo trenera koji je dovoljno posvećen da on pozna i neke ljudi, neku decu koju mi nismo pratili i stvarno se nađe jedan dečko. I dođe na taj neki probni trening i ispadne sve fenomenalno i bababam i upadne on u selekciju. Radan, vredan, sve. Međutim, kreću od tog momenta, kreću agenti, kreće ovo, kreće ono i on dobija od ovih koji ga sponzorišu, dobije pune neke torbe, silne torbe, opreme. Znaš, i to sad više nije isti dečko, sad on izlazi sa, znaš, onom nekom tamo čarapom na ruci i savije, znaš, danas nosi crni, sutra sivi. Mislim, ja stvarno mislim da se to meni desilo te 89. kad sam bio u njoj podelio svima, pa ko može stane, razumiješ, ako, a svi smo bili manje više iste visine, nije tu bilo baš nekih visokih, pa bismo svi nosili, ali ovo je drugo vreme. I onda se on odmah izdvaja. On se hteo, ne hteo, izdvaja, ni po čemu još uvek, da li je talentovaniji od ovog Žike koji se još nije razvio. To je jedna priča. No, Žike je uvek dobar talent. Žike je baš bio talent. I postaje zvezda. Sam sebi postaje zvezda. Jel veruješ da ja ne znam gde je on sad? Mislim, koliko sad godine? Nema veze. Mogli bi onda da ga, nema veze. Ali ne znam, misliš da bi neko provalio? Pa, otkud znam. Ali nema veze. Pazi, potpuno je neverovatno da je ispod svih mogućih radara, da to nije. Jednostavno, u tom trenutku je dominirao. Samo u tom trenutku možda. I kontraefekat je bio sve to. Ono što mene raduje kod Nikole Topića, ja znam da je on silno želeo pobedu. Neki kažu kako je on forsirao sad ovu poslednju utakmicu. Čekaj, ja razmišljam nešto ovako, ako je dao prethodnu 50 poena iz minusa od 15 poena podigao ekipu, pa verujem da je bilo još trojica, da bi to bilo kudikamo lakše, ali očigledno nema. I onda je on preuzeo nešto što je možda imao snage, možda nije imao snage. On još nije formiran lik da može da racionalizuje svoju potrošnju. Sigurno da je hteo najbolje, promašio je neke šuteve, promašio to neko slobodno bacanje, verovatno proizvod umora i konstantnog igranja, pošto je to bilo mnogo utakmica, ali ostavio pečat na tom turniru koji je meni u stvari, evo kažem da mi je ni drago ni nedrago, niti mislim da je to malo ili mnogo poena, malo svakako nije, ali i dalje mislim da on ima
glavu koja može da nosi ovo što on igra i što će igrati u budućnosti. Što je velika razlika u odnosu na decu tih godina. I ono što je uradio u tom polufinalu, u stvari kako se Zvezda posilila, to je prosto fantastično. Gledao sam te neke isečke, to je sve puno rezona, puno lepih poteza, puno ovaj, razmišljenja o svakom potezu i zaista je onako obeležio taj turnir. Vidim da se ne smeje na kraju, jer znajući, kažem, komu je otac, želo je pobedu iznad svega. Pa tamo vam pisalo 4 Nikola Topić, samo da se pobedilo. Ali, nažalost, ne možeš do svega, međutim, jedno veliko iskustvo za njega i samo da ne bude, a opet se uzdam u to da je tako vaspitan, da ne bude neko letenje, jer mi deluje kao potpuno na zemlji, sretnem ga tu i tamo, pošto kad je trenirao sa Zvezdom, pa prođe pored u mojom ulicom, pa popričamo, znaš, dečko na zemlji, dečko koji zna o čemu se radi, dečko koji ne leti, dečko koji odudara od svih ovih koji se kotiraju da imaju lepša tela, da su viši, da imaju strašan raspon ruku, da su skočni, znaš, sve on to, neke te kvalifikacije nema. Ne kažeš sad kao vidi ga kako izgleda, ali vidiš šta radi sa loptom. I ono što mi je najjači utisak, ima jedan potez koji je uradio na tom turniru, napravio je dribling u levo i prebacio loptu i telom se zaštitio. Neverovatno, ali neverovatno kako mi se film vratio u glavi, prema to sam čali. Znači, neverovatno da neko toliko slično... To mi je prirodno ili da je... Mislim da je to samo prirodno. Moguće da je on to gledao. Možda je on gledao, mada ja ne znam da li Milenko ima baš toliko nekih kaseta i snimaka i da ga je nešto zanimalo da opterećuje klinca. Ali neverovatno kad je napravio taj potez, ej, tačno mi se vrati ovaj izgled kako to izgleda kada je Milenko to radio. Pritom da, potpuno drugačiji tip košarkaša. Potpuno drugačiji tip košarkaša, da. Prema tome, ali očigledno da taj neki gen je se dobro zakačio i raciju. Znaš, prosto deluje kao da on tačno zna šta se tu dešava. Naravno da kad uđe umor i počneš da šutiraš, mnogo, mnogo ozbiljniji igrači idu linijom manjeg otpora, a ne neko ko ima 18 godina. On je 2005. godište, ne znam da li ima 18. Da, ne znam da li je napunio 18. Tako da, eto, to je nešto lepo, jer sad svi, vidio sam danas da pišu mnogi o ovome i onome, pišu o tom događaju, i onda je išao je spisak igrača koji su bili na toj poziciji i koji nisu uspeli da se pronađu. Uz svo poštovanje svih tih momaka, neke sam stvarno znao, neke sam gledao, ovo mi odavno deluje kao nešto drugačije. Što opet nije nikakav garant za bilo kakav uspeh. Znači, ima tu još mnogo, ali ipak neko da ovako izgleda, da ovako igra je drugačije od onoga što sam gledao, od imena koja su spomenuta u tom nekom kontekstu, pa čak i od Malog Rebića koji mi se strašno dopadao. Strašno mi se dopadao, prvo košarkaški izgled, drugo u tom uzrastu sa njim reprezentacija Srbije bila fenomenalna. Ja čak ne mislim da je on, tu se nije izdržao pritisak one njegove sezone kada je on, kad su očekivali mnogo više od njega, prva sezona njegova evroligaška, ne može to tek tako, ne može on sad da uzme i da vodi Zvezdu u Evroligi, nije došao do tog nivoa treninga uopšte. Tako da mislim da će ovde biti taj problem, ali ovo što je uradio u ovoj godini i način na koji je nastupao za Zvezdu mi govori da ipak se radi o nekom koji ima drugačiji pristup sebi. Šta ti od njega očekuješ što se tiče razvijenja, šta misliš da bi bio dobar potez, zato što ti... Počela sezona tako što smo čuli da će onda ide u Slodes. Pa to nije sve stvarilo. Pa onda znamo šta se sve dešavalo na toj liniji, da li će u Zvezdu ili neće u Zvezdu ili gde će da ide. Meni je strašno krivo što nije ostao u Zvezdi. I kada si rekao da je, kada smo čuli da je prešao OKK Beograd, ti si rekao da ne misliš da je to dobro zato što kako sad kalasa i sve. Šta je sledeći korak za koji ti misliš da bi bio najispravniji? Rekao sam ti onaj dan kad smo pričali o pet koje bi ja zadržao u Zvezdi. Dakle, prvo što bi uradio, potpisao bih njega. Potpisao bih njega na mesto broj 1. I sagradio tim od koliko god hoćeš igrača, a on bi morao da bude u tim. Ako stvarno hoćeš sa njim nešto da radiš u narednom periodu. Ja mislim da on ima ugovor sa Zvezdom, da je on potpisao taj prvi ugovor, kako je uvek bilo, i da bi bilo potpuno normalno da se tu i razvije. U ovoj konstelaciji, sada, da je on na klupi Zvezde, sad, trenutno, i da je u rotaciji od onih 14-15 igrača, ne verujem da bi nešto Zvezdi smetalo, ne verujem da bi smetalo nešto o njemu. Naravno, ne mora na svim utakmicama, ali polako. Tako da, koliko je dobro ovo što igra za OKK Beograd, toliko vidiš da je on sad na tom već nekom nivou. ABA Liga je drugi nivo,
a Evroliga je treći nivo. Bilo bi bolje da je na nivou ABA lige i da već trenira i da igra protiv igrača u ABA ligi, ali Bože moj, dešava se ovako nešto neobično u krajnjem slučaju i da vidimo da li će to sledeće godine biti ispravljeno na najbolji mogući način, jer zaista mislim da može jako brzo da napreduje kroz jači i bolji trening. Da, Marko Jeremić se javlja i imat ćemo, je li tako, i one... Imamo prošli put, jednom smo zaboravili, jednom smo prekinuti. Znamo, Mare, da treba, najavili smo to da će biti skupština Euroligi gde će se raspravljati o tome ko će biti, odnosno se potvrdi ko će biti učesnik naredne godine. Ono što smo mi rekli je da očekujemo da i Partizan i Zvezda dobiju potvrdu da će igrati sledeće sezone, što mislim da je sigurno, da ne bi ovaj finala ABA lige bilo klanica. Verovatno će biti kako god okreneš, ali da budu ipak malo opušteni jedni drugi u smislu da finale ABA lige ne donosi i Euroligu, iako i dalje ne znamo zvanično da li donosi ili ne donosi. Ne donosi sigurno ne donosi, to bez daljnjeg. Znači nema već tri godine to ili dve. To nije opcija, to je jedna dobra priča zato što ovaj region i tako dalje kako oni to sagledavaju, ali mislim da sad došlo u fazu kada na moju veliku žalost ono što se desilo sa ruskim timovima je loše po košarku. S druge strane, dobra okolnost jer je situacija sad takva. Mislim da jednostavno ovo što ovi timovi da je dotle došlo, da je taj board ljudi koji se pitaju došli su dotle da je ovo to što ima i da će jedina kozmetička promena biti Valencija sa pobednikom Evrokupa. Dobra vest je da taj sastanak treba bude 18. aprila. Da se ovo redovno kolo završava 14. regularni deo, u stvari još ima onih utakmica koje Zvezda mora da odigra, tako da će se ipak znati. I zbog neke lepote košarke i možda manjih tenzija bi bilo divno da to bude ozvaničeno, da se to zna, da ne bude da opet pričamo o stvarima koje nemaju veze sa košarkom, mada ne vidim da će nas to mimo ići. I da jednostavno uživamo da ćemo i sledeće godine gledati oba predstavnika, a tek nagoveštaj one tamo godine je da će to da stvarno bude nešto što će za duži period da zatvori priču. Kuzmo, pošto pretpostavljam da ljudi mahom sada gledaju Partizan i FMP, mi možemo da krenemo od ovih prethodnih mečeva ABA lige, odnosno ovih utakmica koje su odigrane u okviru ovog poslednjeg kola, pa ćemo na kraju da ostavimo Zvezdu i onda ćemo kad Partizan završi da pričamo o Partizanu, iako ćemo samo statistički pratiti šta se dešava, dakle dok radimo. Vidimo da je neizvesno. Gledamo, vidimo i da vi javljate da je drama. Ono što sam ja hteo da te pitam sada, a mogli bi i kasnije kad dođe do NBA lige, ali to je taj odlazak Pešića i taj kontakt sa Jokićem, ljudi odmah nešto zaključuju. Koliko kad si bio u Savezu, koliko su takvi kontakti u stvari zaista donosili nešto u smislu, ne vjerujem, Jokić koji je nekoliko dana ranije rekao da će o tome razmišljati tek na leto, ne vjerujem da je sada promenio odluku i rekao Pešiću, zato na mene 100% sigurno. Da, tako da ali dobro da se ti odnosi neguju i da se ode, to je neki znak, jesu, onako pažnje. Jesu dobre stvari. Đorđević je to radio, bio u kontaktu sa svima. Ima jednu dobru rečenicu na jednoj konferenciji za štampu kad su neki potkazivali silne druge ove selekcije. I onda je rekao jednu dobru stvar, dopala mi se tada. Nećemo kažemo koji su da ih ne reklamiramo. Što ima smisla, znači jednostavno samo, to je ono što je dobro. Prebrišeš ime i prosto nema ga. Tako da u svakom smislu je dobro praviti te kontakte, razgovarati, zato što vraćamo se u neke one godine kada je to otkazivanje bilo zaista bolno, a nekad nije bilo razumljivo. Sada smo ušli u fazu košarke koja je ipak ozbiljan problem naći slobodno vreme. Rehabilitovati se, u krajnjem slučaju odmoriti se malo, ne raditi ništa neko vreme, isključiti i glavu i svega toga, i zato mislim da je dosta specifičnije nego onih godina kada si imao 30-ak utakmica pa kao ne mogu na leto. To su bili, znaš, ono, poprilično loši izgovori i naravno da nije valjalo, međutim, unazad razumem na neki način sve te probleme s kojima se uočavaju igrači koji igraju taj broj utakmica, pa čak i evropski igrači. I vi svedoci smo činjenice da sve ekipe koje su imale neke dobre momente na evropskom prvenstvu, mnogo su se ti igrači posle priključivali. Nije to baš bilo tako, sad samo nastavi. Ne možeš da ideš u pik sezone iz meseca u mesec.
Vrlo je bitno da budu u komunikaciji sa svima, vrlo je bitno napraviti što bolji sastav, ali onaj najbolji sastav, ono što stalno govorim, ne mora baš svako da bude. Dakle, ne znači da će svako ko je sad trenutno u NBA da popuni sastav reprezentacije na najbolji mogući način. Samo to treba voditi računa. Ne mora po logici stvari, on igra tamo, daj ga, zato što ne želim da budem neki znaš, djed koji nešto... Možda neko ovo pogrešno shvati, ali na primer, ne mogu da kažem da sam očekivao da će Bjelica biti bolji i dobar ove sezone. Ne zato što mislim da je on loš igrač, daleko od toga. Mislim da je jedan od najmanje stranijih igrača na poziciji na koji igrao. On je nešto što je... Na tih šest pozicija na koji igrao. Upravo to, ono što je bio Čubrilo, ako se sećaš u ono vreme. Mogu da igra 1, 2, 3, 4, mogu raditi šta god hoćeš. E, tako i Bjelica, ali prosto taj povratak, izlazak iz tog nekog miljeja, treninga, glave i povratak ovamo na sve povrede i na sve, znaš da ne može da ispadne dobro. I meni je žao što se tako desi, ali nekako mi je to bilo mi je bliže da verujem da je to nego da će biti neka wow. Jer i svi oni koji su se vratili iz NBA, opet im je trebalo neko vreme da se naviknu. A gledaj Guduru, na primjer, ove sezone. Nije baš bilo prve sezone kad se vratio tako dobro, je li tako? Znači mora neki povratak u ritam treninga, kapiranja, glave i svega ostalog. I nadam se da Pešić radi dobar posao, nadam se da će napraviti dobar posao, da ćemo imati... Nadamo se svi. Pa ne, da ćemo imati 20 imena iz kojih možemo biramo. Ne 11 imena, pa da i 12. Nego baš ovo što kažem. Da mi imamo čistu sliku, da svi oni žele da dođu. E, onda je na tebi da napraviš najbolji mogući sastav. Onda je taj ono što se kaže slatke muke. Tako je, to je divno. Ne, ako imaš 11 i kažeš sad daj... Skonce i konopce. Znaš, da li sad da uzem ovog što je niži ili ovog što je malo viši, pa nema veze kakav je samo popuni tu neku rupu koju imamo ovako, ako nemaš rupa, ne može bolje. Jokić je zvanično najbolji igrač na svetu, ja se nadam da će i, mislim, MVP, NBA ligi i ovi kažu najbolja liga na svetu, pa najbolji igrač na svetu. Ali koliko zaista Srbije zavisi od njega? U smislu, znaš, da li se stvara ta atmosfera Jokić ako ne igra, onda to nije to. Zato što moj san zaista jeste da budemo kompletni, da se vrati i Bogi, da bude tu Jokić i onda kažemo idemo sada i udri. Međutim, ipak, i ako bude nekih otkaza, povreda, mislim da mi imamo zaista dovoljno dobrih igrača na svim pozicijama da to ne remeti u ko zna kakvoj meri planove, ambicije i domete. Jako mi je teško još uvijek da odgovorim šta nam se desilo na Evropskom. Da. Ono što je izjavio Aca Petrović, ono što su izjavljivali svi ljudi, ono što su svi pričali kako smo igrali, zaista mislim da smo igrali najlepše. Zaista najlepše. Dakle, igrali smo sve što jedna košarkaška utakmica, jedna ekipa može da ponudi. Što znači da može, tako? Što znači da može, ali znači da nije dovoljno. E sad, nešto nije bilo kako treba, jer onda se ovo ne bi desilo. Znaš, taj reset mora da postoji. Reprezentacije Srbije išlo neko vreme, nismo mi baš krenuli kilavo, nego smo mi vodili dobar deo utakmice, pa je onda krenulo. A onda je krenuo pad, neverovatan pad, gde nekom mora se nađe neki uzrok. Šta je bilo, još uvek ne znam, ali se bojim da ne odemo na svetsko prvenstvo, imamo tu najlepšu igru, najbolji igrači i sve to, a da ne bude dovoljno efikasno. Zato, kada se pravi jedna ekipa, ako imaš jednog, ne moraš nužno da imaš i drugog. Ako imaš trećeg, možda nije kompatibilan sa četvrtim. Možda postoje peti i šesti koji su kompatibilni sa ovom prvom dvojicom, pa daj njih. Samo mislim da treba biti oprezan, ne sastavljati imena, svi su pristali i sad pozoveš, imaš neki rang listu, neku i kažeš evo i 12. Ne valja. Znaš, ja sam nekad pričao, kad sam spomenuo Birčevića, svi su ono kao jeste, ali stvarno mislim da je bitno imati takvog igrača u ekipi. Zaista mislim. I Španija nije bila sastavljena od 12 fenomenalnih igrača, se ne lažem. To su evropski prvaci bez problema. Bili su sastavljeni ozbiljnih radnika koji tamo štemaju i ne rade ništa drugo. Hvala puno svima koji se javljate i svima koji pišete odakle ste. Nemojte zameriti što ne možemo da čitamo sve sada, ali izgleda ono LA nije bilo LA nego Laćarak, da se momak šali. Hvala Darku i Duj na donacijama. Hvala puno svima vama koji ste na taj način se povezali sa nama. Hvala puno svima vama koji gledate. Ja se zaista radujem tom našem druženju i okupljanju kada budemo imali tu revijalnu utakmicu i niz propratnih zezancija na Adi. Naravno sad je neki odvratan period kiše, snega i oblačnog vremena, pa ni ne planiramo.
Ali moja neka želja je da tako prvi put vidim nekog i da mi on kaže e, ja sam taj, onda kaže jedan od ovih silnih nadimaka koje imamo non stop, a nismo se sreli i onda zaista imaš osjećaj kao da nekoga poznaješ toliko. Mislim da ne nabrajam sada, ali znate, ima vas na desetine koji ste sa nama dugo i koji jako lepo komentarišete, vidi se da poznajete košarku. Kada kažem lepo komentarišete, ne u smislu da nas hvalite, nego jednostavno vidi se da ste u materiji, vidi se da sve pratite i onda će biti jako lepo podeliti sa vama neke iskustva i pričati generalno sa vama i uživo. Hvala Ivanu Jovanoviću još jednom. U pravu si Ivane, jeste, to je neka priča koja je ostala iza nas što se tiče Pešića i toga što se desilo posle evropskog prvenstva, ali da se nadamo da je sada sve okej. Tako da, biće prilike da pričamo o reprezentaciji. Moram priznati da nekako, koliko god uživali u ovoj sezoni Evrolige, koliko god uživali u ovim nekim okršajima koji su zaista na najvišem klubskom nivou, ja onako, malo mi fali da pričamo o reprezentaciji, zato što tada ipak nismo toliko podeljeni, nismo uopšte podeljeni. Tako da, isto važi za reprezentaciju iz regiona, vidim da ima dosta vas koji se javljate iz Crne Gore, tu je bilo nekih političkih dešavanja prethodnih dana, ali mi smemo da ga kažemo za ovaj klip, a? Ja smemo da objavimo taj klip? Pa mislim da možemo. A je li to tebi posle neko snimao televizor, tako? Isako je sa EON-a, ne znam da li ovi imaju prava na taj, ne vjerujem da imaju, otkud znam. Pa smo stavljali ono kad smo gostovali u Ja volim Srbiju, pa da, RTS, sve. Desila se jedna neverovatna stvar, prosto neverovatna stvar, dakle nije nikakva nameštaljka, ali eto, na Instagramu možemo da podelimo, ćeš sad da staviš to na Instagram. Javio mi je... Ja sam vratio posle na EON-u i video... Marko Bezbrdica. Kaže, izašli ste, kaže, u sred emisije o izborima u Crnoj Gori. Ja pomislim, šta priča čovek? Na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Da. I ovaj... Ne, prosto neverovatno. I on kaže, premotao, stvarno nisam video ništa, mislim sad ono ide ipak nekom brzinom. I on kaže, ja ću ti isečem. I seče i pošalje. I stvarno, uključuje se Duško Knežević, ali tako se Duško Knežević zove? Nemoj tu će da naseku onda, samo reci, uključuje se osoba koja je pričao... Uključuje se Knez Dule. I u pozadini Luka priča iz podcasta, on i ja nešto pričamo. Ma, prosto nevjerovatno. Ko gleda taj podcast, da li on... da li neku uređu. U svakom slučaju ne shvataju da ceo taj segment ide naša priča i ljudi se onako gledaju kakav je to zvuk u pozadini, tako da ozbiljan uticaj. I voditeljka koja je onako... Potpuno zbunjen. Da. Tako da, ozbiljan uticaj smo imali na izbore u Crnoj Gori. Da. Ima tih momenta kada zaista shvatimo koliko... To se meni često dešava kada sretnem neko od vas, pa kad kaže neko ili možemo da se fotografišemo, a ja ono... ne znam čemu se radi, ali toga ima stvarno non stop i onda tek shvatiš koliko ovo ima domet i koliko je široko i koliko ljudi gledaju i onda ti bude drago, ne zbog tih nekih cefara, već zato što zaista mislim da svi zajedno uživamo na neki način pričajući o košarci. Ja sam nekoliko puta imao taj moment na sport klubu u smislu kada kažeš uje, to stvarno neko gleda, taj neko je ne znam šta. Znaš šta mi se desilo? Desilo mi se Mikset i ja kada smo radili NBA, radio sam ja sa drugim kolegama, ali u tom nekom periodu sećam se da se Đole Balašević, pokojni nažalost, pojavio sa nekim klipom i rekao, ma bre, non stop imam podršnike zato što svako večer gledam NBA. I onda razmišljaš, evo te gledate Đole Balašević, znaš da te gledaju svi, znači sport klub je toliko daleko otišao da podrazumeva se. Međutim, tek u tim nekim momentima shvataš da ono što ti radiš ima zaista neku ozbiljnu težinu. Tako da, Čemu priču? Nisam me slušao. Da, pa ti kad ja pričam, ti me ne slušaš i poslao. Ali bez zezanja, eto tako, kada se nešto desi, prosto je neverovatno. Jesi stavio na Instagram, a? Pa nisam, ne znam da li to može tako. Ajde, stavit ću pa ako nas neko... Kuzma će da stavi snimak na Instagram, pa šta mogu da nam rade? Čuti bre, ne da ide. Mi ni ne znamo šta mogu da nam rade. Mogu svašta da nam rade. Kuzma će da stavi sada na Instagram taj snimak, pa pozdini slušajte šta se dešava. A druga stvar je, posle podcasta ćemo imati taj Instagram live i ti Kuzma kada završiš to što sada radiš, tamo možeš da kažeš koliko nam fali do 20.000. Što se tiče utakmice Partizan FNP, zaista vidimo da se svašta dešava, vidimo da je potpuni egal. Nadamo se da
da će sve proći kako treba, pošto vidim da ima dosta nezadovoljnih raznim stvarima, ali meni žao što tako kada je neki neizvestan meč, uvijek svi strepimo da se nešto desi. Ali eto, neko je napisao, mislim da je Marko Filipović ovde napisao jedan dobar komentar koji je rekao mora da pukne tikva. Evo, kaže, mislim da finale ABA lige nikad neće biti opušteno dok ne pukne tikva, narodski rečeno. U prevodu, dok se ne desi skandal neviđenih razmera, nikad neće biti opušteno, lakše je uživati u tuđem neuspehu nego u svom uspehu. Ti si, Miloš, vjerojatno pravo, ali ja se nadam da nisi. Iako delim tvoje mišljenje. Pravo si, ali ipak ne bih. Da. Tako da, nažalost, smo došli do toga da je košarka postala mnogo, mnogo više od ne samo sporta, nego od bilo čega. A ne, nekako bre, možda Kuzma to i razumljivo. Ja danas opet kad sam bio u Samiški, što bi ti rekao, Samiška je vrhunski izraz. Samiška, da. Samiška. Sam te podsjetio onaj dan. Boga mi, tako je govorila generacija. Moja pa. Da. Ali... Idem do Samiške. Vidimo se ispred Samiške. Mnogo bre preteruju s onim cenama. Evo, ovi ljudi koji one, mislim, sad ću da kažem konkretno, ako smo već govorili o maramicama, dakle, hrana za mačke, to je takav bezobrazluk, da prošle godine nešto košta 39 dinara i da sad košta 80 dinara. I tako je sve, ja sam se uhvatio za hranu za mačke, zato što to me boli, dakle, zato što to stavljam preko sendiča. Zato što sandiča, to krkamo uglavnom. E, a da vidim sada da li vi znate... Šta bre, govedina, pačetina. Si lud. Ali da vidim da li znate koji lik iz moje jedno od omiljenih serija jede hranu za mačke. Ko to napiše? Taj najveći car. Dakle, to je verovatno jedna od najboljih serija svih vremena. Rekao sam da volim Sopranos i volim King of Queens, ali to je tako dobra serija gde Charlie jede hranu za mačke, pa moj kaže, možeš da prestaneš, ovaj kaže, zašto? Pa kaže, pa zato što nisi mačka. Vrhunska serija. Ali stvarno nevjerojatno scena mi. Onda kad ljudi dođu tako iz Samiške kući, pa naravno da će da se iznervira kada njegov tim gubi i naravno da će onda da napadne Kuzmu na Instagramu. Tako da ja pravdam sada sve ove što šaljete te gadosti. Slažu samo Kuzmu. Sve kreće od hrane za mačke. Sve. Dakle, maramice i hrana za mačke. Tako je. E, ajde sad kad smo već na temama košarke, pa vidi ovako. Pozdrav od Makedonije. Piši... Zen, pozdrav Zen. Piši, Darko, odakle si, pošto mi ako dolazimo u Kumanovo, dolazimo svoj. To si Zema ovog ovde Spasovskog, a ako si tamo dole iz Struge, onda... Da, mi smo svuda imamo... A Luka, da li treba ostaviti Hasana Martinez za narodnu sezonu, pitanje za Kuzmu, Kuzma kaže ne, ja je kažem ne, je li tako? Ne. Što je bljesno sada, sve je to lepo, ali... Nemam ništa protiv da ostane, samo ne kao igrač koji... Likus kaže, ja uzimam mačku, hranu za mačku DM-u. Uzimam ja, mogu ti reći, ali njihov pesak je dobro. Kako sam isečeno Hasanu Martinu. Pesak je dobro. Ne, ti si teo nešto 16. No da, jeste. Ja sam teo nešto bez veze, kažem. Šta kažeš za hranu za mačke? Ne, ali nemoj da si zaboravio, molim te. Nisi valjda. Ko je? Ja. Šta mi radiš? Da li je moguće da si zaboravio? Ko je? Hranu za mačke? Ne, pre nešto si krenuo. Ma nije, samo strelo za Martina da on može da bude backup Ma, igrač. Ma pre Martina nego što se pita čovjek. Pre Martina, da. To, pusti Martina. Ono kad smo počeli da pričamo o knjigama, muzici i filmu i onda naravno, da ne bude da mi zloupotrebljamo ovde jer ja to nikad nisam volao da radim, onda sam ja sačuvao sad, pošto je prošlo ipak mnogo ovih podcastića u kojima o tome pričamo, da vam preporučim jednu knjigu. Mokuma. Opa, bat. Jeste, u pitanju Ivan Tokin. Mi smo od srednje škole drugari. Kasnije me je venčao i napisao je nekoliko knjiga, a ja preporučujem Najnormalniji čovjek na svetu zato što znam dobro koliko je tu delova istinito i zato jeste za preporuku, kao i sve ostalo što je napisao. Ima njegova predstava koja je sada negde premijerno prikazuje, tako da eto jedna knjiga od našeg mladog autora, mladog koji ja, za svaku preporuku. Gle uporku. Ajde. A neka ružna. Ne, nego prosto nevjerojatno. Pošto se trenutno naša, pročiti posljednje dve poruke. Pa mi ti reci da li to neka koincidencija ili šta je. Možda je neki nešto, ono, kletva neka. Neko tebe to okej? Okay? A šta? Pa si pročita. Isto što se dešava u tvojoj kući, dešava se u moj. A? Ha? Muka. Pa moguće. Nevjerovatno. Elem.
Možete majice LM i BFC koju Kuzma inače nosi ispod Duksa, Luka i Kuzma. Sve to možete kupiti na lukaikuzma.rs, na shopu našem, gde idu stvari kao avla. Ne kao alva, nego kao avla. Što kao alva? Što kažu kao ide kao alva? Jesi jeo četen alvu? Jedeš još? Znaš kao ide kao alva. Ne znam zašto ide, jeo sam, volio sam. Pa da, ne kao nešto ide. Kad alva dođe, kao odmah se rasprada. To taj faza. Ne znam, majke. Serija koju ja govorim je It's Always Sunny in Philadelphia. Ne znam kako to niko od vas ne zna, ljudi. To mora se gleda. Dakle, Louis, gde Louis C.K. glumi sebe, i Always Sunny in Philly, to mora da se gleda. Luka Pauk povukao dres sa brojem 7 u čast Baneta Prelevića. Kakav je bio igrač Bane Prelević? Mene čuje da su ga sad povukli. Da, prosto. Nekako prošlo mnogo decenija. Ovi, bio je fantastičan. I šteta što je ostao u Zvezdi tu jednu godinu, ja mislim. Ali tamo je napravio ozbiljnu karijeru, ozbiljno ime. On isto dobio njihovo ime, Grčko i Pasaš i sve. Da, sve ta, bilo je sigurno jednostavnije tada sve, ali... Še? Sve dobro? Pa kažu, ljudi ne razumiju, ček sad pošaljem. Šta ne razumiju? Pa šta se dešava na snimku? Puštite zvuk. Puštite zvuk. Dakle, da čujete šta se dešava u pozadini. Dakle, zvuk je bitan što se tiče ovog snimka. Šta radiš, Jarane? Šta radi Kuzma? Ja pustio. Ti. Kako ćemo dobijemo strajkove na svim frontovima? Nije čudo što nam gasi internet, znači, kao slučajno. Kuz, hoćemo mi da pređemo na ove mečeve ABA lige koji su odigrani ili nećemo? Hoćemo, da. Ajde. Još u petak nismo komentarisali Split Borac 113-99 i MZT Zadar 84-80. Pobeda domaćih ekipa, kada smo već kod toga, koliko Kuzma kod takvih timova prednost domaćih terena jeste zaista prednost? Može da bude, da. Jeste. Dobro, ovako kada govorimo o tim nekim centrima, mislim, ne poredim sada Split i Skoplje, ali svejedno, tamo ima publike, ima ljudi koji vole košarku, dakle to je definitivno jeste nešto ovaj, što je značajno. Pa čak i kada smo igrali ovu ligu i bilo koju ligu, kad igraš, kad dođe neko te gleda, dođe njih petoro, pa ti bude drago, a kamoli kada dođe više ljudi. Sava Lešić igra jako dobro, što je meni prično drago. Haley je dao preko 30 poena, što je takođe za pohvalu. Ovi momci koji igriju za Split, Amerikanci, očigledno su se onako baš navadili, tako da igriju izuzetno dobro, s tim što je meni uvijek draže kada neko od domaćih igrača odigra bolje, tako da eto, Mavra je dao 17 poena, imao 12 asistencija, što je zaista za svaku pohvalu, imaju 5 skokova. Što se tiče ovog meča MZT-a i Čekaj, sad kažu da se ne čuje ovo što sam obi... Samo da vidim da li se čuje. Napravili smo totalno pometnju. Kažu da se ne čuje. Ako se ne čuje, onda nema nikakvog smisla to što sam okačio. Da. Ako se čuje, čekaj. Briši. Mikse, kako da se čuje na Instagramu? Znači ti Instagram... Ja nemam Instagram. To mi reci, evo ga, još jedan. Još jedan od nas malo ništa. Dobre, kakve face si. Evo ga. Čuje se ovo. Šta radiš tu za mikrofon? Pa čuje se sve i čuje se ti od početka. Dobro, nije ni važno. Ne, da li sam se čuo ja od početka, jesam? Ajde, pusti, ne vez. Čujemo vas, da li će upravo ova promena u Crnoj Gori omogućiti vaš povratak? E, izbacili su. Ili je meni sečen snimak? Jedno od ta dva. Ima Luka ceo tekst, ali ne znam koliko traje snimak. Čekaj, ako može da izbaci snimak koji se ti tebi poslao? Ne znam, zaista. E, ajde, priči sad nešto, sad ću da vidim ono što si meni poslao dao. Priči nešto, ajde. Priči o pobedi Splita protiv Borca i MZT-a protiv... Split je u velikom usponu. Igraju neku košarku koja ovaj, je poprilično čudna, ali ovaj, nije neka timska košarka, već doveli su igrače koji to mogu da preokrenu i videli smo jednu i njihovu najbolju utakmicu, rezultatski najbolju, možda ne kvalitetnu, toliko koliko je rezultatski bila neizvesna kada je Partizan gostovao i pobeđen je, Split je pobeđen doslovce u poslednjoj sekundi, tako da su oni mnogo podigli i sada su sigurni u play-offu, ako ja dobro vidim. I ono što je najlepše tamo, što se publika vratila. Publika se vratila i jednostavno u takvim nekim okolnostima se dobre stvari dešavaju zato što
mi koji pamtimo gripe i koji pamtimo jugoplastiku i znamo kakva je atmosfera bila tamo i evo, znaš, kad sad počneš da pričaš o tome i shvatiš da je Ivanović tamo igrao još u onim svojim najboljim danima, igrao fantastičnu košarku, da je kako je dočekan Ivanović, kako je dočekan Željko Obradović, da su to ljudi koji su želeli te košarke koje dugo nisu imali prilike da vide i sad kada Split podiže tim, jesu čuje? Da, da, ali onda moguće da je moj snima kratak. Moguće da je nešto izašlo bez veze. Ali potpuno je važno. Mogu ja tebi da pošljem sad ovaj snima koji si ti meni poslao? Ne, sad ću da poništim ovo sve. Da im tu zavaramo trak. U svakom slučaju, Split mene raduje kada se jedna ekipa tako nekako vrati i napravi nešto što nije bilo očekivano. Oni su bili dugo su bili sa dve pobede, tri, nešto vrlo Kanalo, skromno, da. Tako da sad je dalo neku, dalo je neku zanimljivost celoj sezoni i da vidim, baš me zanima tabela. Ja mislim da oni jesu među osam. Split je trenutno sedmi, ima 10-14, da. Kao i osmi Zadar koji je izgubio i koji je u lošoj seriji, dakle Split je zagrao nešto bolje. Pa je Zadar koji je igrao maksimalno dobro i odjednom Studentski su... centar isto pada, da. U smislu da možda neće igrati play-off, ali zato i Gokeja se diže, tamo da dođemo do Gokeja. Gokeja ima 4 pobjede za redom i Gokeja je u ovom posljednjem kolu pobedilo 81-67 Cibonu. Kuzma, nekako deluje da je u Megi u jednom trenutku sve onako leglo kako treba, sada deluje da je i u Eagle K sve onako došlo Eagle na svoje mesto. Eagle K imala problem sa igračima, to sreo sam Vuka Radivojevića pa kaže da su stvarno imali problema i sa odlasima i sa svim. Jeste, da. I bilo ih je 10 u jednom trenutku i onda to nije lako igrati u ovom ritmu, međutim stvarno sam očekivao i mislim da će sledeći godin Eagle K-a praviti još respektabilniji tim. Meni je bilo drago što su tu bili momci koje poznajem. Tanasković i Đorđević pre svih, zato što su momci koji su prošli kroz te reprezentativne selekcije i igrali su dobru košarku. Da li je sad to dovoljno da oni do kraja u ovih 23 utakmice pobede? Pošto imaju još 3 utakmice do kraja, Igoke imaju još 3 utakmice do kraja. Dobro, oni stvarno imaju jednu pobedu manje od timova u Split i Zadar sad, koji samo su... Samo treba vidjeti da, koji je Zadar, koji je Split, kakvi su njihovi odnosi na to, mislim. Ali znaš šta je problem? Problem je isto i raspored Igoke u smislu da oni gostuju Partizanu tu realno. Pa to kažem, zavisi ko s kim igra. Igoke, dakle, gostuje Partizanu, pa zatim kod kuće dočekuje Studentski centar i onda gostujemo Narod, tako da nije loše računajući ovo s Partizanom. Apsolutno, mogu da pobede dve pobede i onda je pitanje kakav odnos imaju sa Splitom i Zadrom. Da. A da Zadar i Split pobede po jednu. U svakom slučaju, velika neizvesnost za to sedmo, osmo mesto, je li tako? Da. S obzirom da je Mega otišla ipak iznad, jedino ko može da se približi na jednu pobedu je Derbi, koji Studentski centar koji igra protiv koga? Sad ćemo da vidimo. Studentski centar ima 10-13, Studentski centar, dakle ima utakmicu... Utakmicu manje, da. Manje. I ostala im jedna utakmica. Igraju protiv CDVita Olimpije i sutra je to njima biti ili ne biti u Sloveniji. Da, i posle toga dočekuje FMP i gostuje Igo Kej. Tako da vrlo lako možda se dešava da desi da taj meč Igo Keja Studentski centar u posljednjem kako kolu... Kako se rekao, svi Monar? Znači Studentski centar? Ne, Igo Keja igra protiv Monara. Partizan. Pa Monar, pa Studentski centar. Da. Aha, ja došli i rekao drugo, da, ostalo mi je da je Monar posljednji. Pa moguće da Igo Kej jeste, ali Studentskom centru Igo Keja posljednji. Aha, eto. Ali svejedno bit će drame, ali generalno, stvarno, to 7. i 8. mesto ti donosi praktično krunu sezonu Dišpati Partizana i Zvezda. Praktično, to je za te timove, to u stvari verovatno borba koju mi ni nasvetamo i često ne, tome ne pričamo. Upravo to, pa evo, te utakmice koje je Zvezda izgubila od Cibone i od Zadra, Partizan bio nadomak poraza od Splita, da. To su utakmice za koje ti klubovi žive i potpuno je legitimno da se oni bore, ne sa one da se bore kao ma šta se i borite, ne, stvarno imaju pravo da se bore, jer to je nešto što obeleži sezonu, zamisli takvo neko iznenađenje koje se retko dešava, ali sve je moguće u jednom ludačkom ritmu utakmica gde će ipak te ekipe biti kudi kamo odmornije. Posebno ako govorimo o toj potrošnji Partizana i Zvezde, posebno Partizana ako... U krajnjem slučaju ta utakmica protiv Splita je došla posle dobrih utakmica u Euroligi, ne posle loših. Znaš, i onda je sve moguće, a ta jedna utakmica kad te ubaci u nervozu, onda si stvarno... Jedina dobra stvar u svemu tome je ta što se napokon, posle dugo godina, promenilo to pravilo igranja, igraš kod kuće prvu utakmicu, a ne kao pre, jer mislim da bi bilo pakleno teško pobediti nekoga posle poraza na gostujućem terenu, pobediti dve kod kuće. To takav pritisak donese da je to potpuno nenormalno.
Kuzma, ima jedno jako zanimljivo pitanje. Ja sam hteo nešto tog tipa tebe da pitam zato što si specijalista za sve, a za ovo posebno. Dakle, dolazimo do meča koji je sledeći, to je taj derbi Crne Gore između Budućnosti i Monara. Budućnost to danas dobila prilično lako, već na poluvremenu je imala nedostižnu prednost, a Monar je dobio drugo poluvreme kada je bilo onako malo opuštenije, međutim na kraju eto tih 20-ak razlike za Budućnost. Jesi spreman za pitanje? Ajde. Luka, da li kakva Budućnost ima neku ozbiljniju budućnost nakon pada ovog predsjednika juče? Pošto je on realno gurnuo tu priču od 96. 97. godine, šta god da se o njemu misli, on je ozbiljno volao košarku. Koliko je za takve neke sredine zaista bitno da ima takvu podršku? Da li je to presudno? Jeste, jeste. Zato što je u tom trenutku, što se sporta tiče, a sport je jedan od najboljih promotera uvek bio. Ne, nije to smislio niko u Crnoj Gori, nego prosto to jeste tako. Napravljena je ta ekipa, prvo malo skromnije, onda sa odličnim sredstvima, sa jednom velikom podrškom građana, uopšte svi su živjeli za košarku, dolazila je dobra košarka, osvajale su se titule i onda je ovaj, to iskorišćeno na najbolji mogući način. Faktički, ta neka priča prestaje te 2001. 2002. sezone. Mnogo je skromnija bila od svih prethodnih sezona, jednostavno se uradilo šta se uradilo i onda je vrlo brzo, 3-4 godine kasnije, došlo do nezavisnosti Crne Gore, čime cela ta priča dobija jednu drugu dimenziju. Više ne možeš da juriš, niti moraš da juriš, jednostavno sad igraš u okvirima zemlje, što mi je jako žao, jer mislim da je opet politika onemogućila da ta 3-4 kluba crnogorska ostanu u okviru Jugoslovenske lige, što bi svakako bilo kvalitetnije, ali politički nevjerojatno bi bilo održivo da možeš baš da odeš u tom periodu negde da igraš i da to bude bezbedno. Tako da verujem da je to prevagnulo. Međutim, potpuno je drugačija priča iz onog perioda kada ti dominiraš nad Zvezdom, Partizanom u okviru jedne lige, nego sada. Jadranska tada još nije postojala, tek je ustanovljena te 2001. 2002. To su bili počeci, nije se znalo ništa o tome i srećom čovek voleo košarku. Mogu voli boks, pa da imamo ringove po Podgorici i drugim gradovima. Ali Budućnost je ipak tim koji ima neku tradiciju, ne bi to verovatno bilo sada, ne znam igrače. Kako. To je nekako i sinonim, ja mislim, za crnogorski sport. Crnogorski sport je, ako mene pitaš, imaš ovaj rukometašice Budućnosti koje su neprikosnovene i to treba skidati kapu, prosto šta su sve radile. A onda dolazi tu košarka, dolazi rukomet Lovćen, koji je bio ozbiljno, ozbiljno dobra ekipa. I sigurno da imaju vaterpolo. Sigurno da je postojalo nešto, ali to nešto je davalo kvalitet samo na većem tržištu. Čim se to tržište smanjilo, ovaj, bude drugačije. Meni je strašno krivo što će ova godina proći u jednoj čudnoj borbi između, ovaj, pa možda čak i ne Mornara. Mornar, mi smo navikli da Mornar igra to neko finale protiv Budućnosti, ali možda i neće doći dotle, jer oni su rasturili ceo tim. Oni faktički nemaju nikoga ko će do kraja sezone, obezbedili su opstanak i to donosi jedno onako ružno, mislim, ne mogu kažem, svako ima neke svoje motive zašto nešto radi, ali mi deluje kao loša poruka. Kako sad, nema više američkih igrača, sve smo sad sveli na to i ajde sad igraj do kraja. Nekako nedostaje mi malo više ozbiljnosti po tom pitanju. Da, to što kaže bolje 1960, da si gledao u Bečićima 2004. Ja ne znam da li je to taj hotel koji je prodat tamo na kraju, pred tunel i pre Budve, zato što ja mislim da on ne radi, ako se ne varam. Ali zanimljivo u svakom slučaju. Malo to meču, Kuzma, dakle, Budućnost je ubedljivo pobedila Monar. Monar nije u ove sezone nije približno, ali ono što je lepo i što treba pomenuti, to je da je recimo Pecarski imao 23 poena i 12 skokova. Glas, koji je počeo sezonu Partizanu, pa prešao CD-vitu, pa pozivio Monaru, imao je 18 pojena i 4 asistencije, njih dvojice su se istakli eto u tom. Ali znaš ti koliko bi njima izdanje to značilo da je kontra rezultat? Da je rezultat 92-91, da je 74-69, da je to nešto konkurentno. Ali da li za te momke koji su i dalje mladi i za njihove menadžere je ipak bitan taj papir da je sada će oni? Loše. Živi bili pa videli. Ne može bude dobro, ne možeš, ti nemaš osjećaj da treba pobediš, ti igraš neku svoju košarku. Nateraju te da igraš svoju košarku. Ja ne verujem da on, kako bi ti rekao, izađe na teren i naravno on želi najbolje, on želi da pobedi. Ali ako
već nemaš ekipu koja može da konkuriš. Onda ideš onom linijom da ja da ostvarim ono što ja mogu i onda je nekad to prilično neobavezno, neodgovorno. Ne govorim za konkretnu utakmicu, govorim kako to može da se, kako to može da se gleda i kako igrači mogu da igraju. Prema tome, ja bih volio Pecarskog da vidim u nekoj ekipi koja se bori za vrh. Ako je on taj igrač, ako nije, biće takva i karijera. Da, evo bolje javlja da je to hotel na drugoj strani. Da. Pitaju te da li možeš da prokomentarišeš Nikolu Taševića, kakav je bio igrač, da li njega pamtiš? Ne. On je ne. Tu moje godište. Da, on je bio interesantan kad igrao u Podgorici, da. Zašto je bio manje od svih, a jako dobro se snalazio, imao u suštini odličnu karijeru. Mene on podsjećao na Šubaru, kojeg malo bolje znam, jer je ipak bliži meni, pa smo igrali i u Beobanci i na kasnije u Šarloa. Nevjerojatno. Šubar zvani večera s Kobijem. Šubar večera s Kobijem, tako je. On je bio isto paklen igrač, mali, prosto ne očekuješ ništa, ima toliko smisla. Tako da mi je Otašević delovo kao Šubara u, ono, drugom nekom vremenskom periodu. Da. Luka, vraća se Wiggins uskoro na parke, da li si ispratio? Jesam, pričat ćemo o Miksi i ja o tome kasnije. Sada, nakon što smo eto pomenuli da je taj crnogorski derbi ipak bio nezanimljiv, moramo ipak malo da se zadržimo na budućnosti. Kuzma, njih očekuje taj meč u, odnosno, nadamo se da ih očekuju mečevi, ali realnije meč u Evrokupu. U budućnosti je sigurno na trećoj poziciji ABA lige. Možda smo malo bili prema ovom timu, da kažem, previše kritički nastrojeni. Oni su odmah iza Zvezde i Partizana. Igraju play-off Evrokupa. Ulm uopšte nije loš protivnik u smislu da možeš da dobiješ to tamo. Kakve su tvoje očekivanja za budućnost do kraja sezone, generalno, na oba fronta? Ako misliš na Evrokup, neverovatno je da drugi put prokockana neka šansa za boljim plasmanom. Nužno ne znači ništa. Videli smo toliko iznenađenja prošle godine, ali prosto, znaš koliko je lepo kad ti se vraćaš sa pobedama kući i eto to malo publike koja ne gleda više na to, malo bi mogo da promeni neki tok dešavanja. Ovako deluje kao da su oni, znaš, prepušteni sami sebi, pa eto, bore se koliko mogu, bez neke podrške. Ja mislim da oni podršku i Bokana i tamo, što se tiče funkcionisanja kluba, apsolutno imaju, ali ljudi jednostavno očekuju neke druge rezultate, neke bolje stvari i ono što ne mogu ljudi da razumeju, tamo se očekuje domaći igrač. U pravom smislu te reči. Ne domaći iz Berana, domaći iz Podgorice. To je to, da li ne razumeš? Nije... A što ovaj jedan iz Berana, kako njega gledi? Pa lupam, on je, pa ne, on nije on tamo, to nije, to je stranac, to ništa. Jednostavno vole ljudi to iz lokala, zato što tih 90-ih stvarno cela ta ekipa je bila fenomenalna. Faktički Vlada Šćepanović došao, svi ostali igrači su bili Podgorici. I nekako su navikli ljude koji su odlazili da gledaju Deo Radonjić. Pa Deo Radonjić je bio stranac. Mislim, ne, da me ne shvatiš pogrešno, nego... Dakle biš? Pa zašto igrao u Profi Koloru, zašto igrao u... A zato? Pa da. Ali on rođen i Podgorici. Da, ja mislim da je rođen u Podgorici, ne znam tačno. Mislim da jeste. U svakom slučaju, znaš, za Bulija isto, Buli kao, pa ipak je išao negde. Ali jednostavno, takva je sredina i ja znam kako bi oni navijali i znam kako bi... Po cenu da je rezultat loši. A šta znači sad loši rezultat? To je ono što je moje večito pitanje. Koja bi budućnost bila da nema ovaj tim? Šesta. Koja bi bila u Evrokupu? Šesta. Da li je mogao se napravi drugačiji tim koji bi mogao da dođe do ovoga? To su ono pitanje. Pa čekaj, taj studentski centar ima neke kvalitetne igrače. Pa Morar ima neke kvalitetne igrače. Pa sigurno postoje neki kvalitetni igrači malo drugačije da se radi, ali to stvar, to već ima veze sa organizacijom i idejom šta i kako dalje. Ja bih koncipirao i voleo da iscrpim sve što mogu domaće pre svega, a onda tražio čime mogu da potpunim. I šta je u stvari ambicija? Da li misliš, da li je možda ovaj tim koncipiran da kažu idemo na prvo mesto? Pa meni ne deluje tako. Ne deluje mi jer je toliko turbulencija bilo i toliko igrača otišlo i došlo da je to... Ali da nije do Zvezde i Partizana što su ipak otišli za korak više, pa sad je budućnost na svom nivou na kojem je bilo i prošle sezone, pa je sada u stvari ta razlika veća. To je moguće, ali moraš i to da proceniš. Ti si video šta se dešava i ovam. Pa nisi napravio konkurentnu ekipu u startu. Partizan je oformio tim relativno brzo. I Zvezda je dovela sve igrače na početku sezone. Video si šta se sprema u krajnjem slučaju. Ivane, pričali smo o Topiću i svemu i pričali smo o tome šta može prošle godine, tako da ne bi sad pričali ponovo zbog tebe i vratimo ga malo unazad. Kuzma,
pošto sam se ja obavezao da ću da se očelovim ako Denver bude prvi, a bit će, je li tako? Da. Da li smeš? Da, ako budućnost pobedi ulom i odigra sledeći meč Eurokupa kod kuće, da se obavežemo da ćemo ići. Da li ti to smeš? Gde ćemo ići? U Moraču. U Moraču? Da, ako budućnost prođe u 8 Eurokupa i pobedi ulom tamo, pa idemo u Moraču, kako da ne idemo u Moraču? Hoćemo da obećamo. I ima snijemo u Moraču, da. Šta ne ćemo da se snimamo? Snimamo se sve vreme, kao ovi blogeri. Ali moramo posle na avion, samo blogeri, da dolazimo istim onim, znaš. Dakle, ako budućnost pobedi Ulm tamo, dolazimo Kuzma i ja. Pa ako im ovo nije motivacija. Pa ne, evo nek ne pobede. A vidiš da sve radimo iz ovog našeg. Ejdi bre. Pa isto ste mislili da ne igrate neko... sad punom parom. Pa aj čik sada. Sada vas vidim. Ali bez obzira zašto pričamo o sport klubu i ovom njihovom što su pobedili juče. Dakle, vi ne možete da verujete kakva je to energija i kakva je to želja. Dakle, meni bi bilo drago da to vidim u timovima. Dakle, momci ne igraju sigurno za novac. Igraju samo zbog sebe, zbog druženja, zbog hemije, zbog ljubavi prema čemu god. To je milino vidjeti. I tako je bilo i kada smo, naravno, i Kuzma i ja bili deo tog tima. Ali zaista, ta neka emocija i tu su bukvalno krv, suze i znoj. I to je zaista, kažem, predivno vidjeti kada znate da to ne dešava tako miksa nikakve neke probleme bilo kog tipa, nego jednostavno ono najiskrenije, najčistije zadovoljstvo da pobediš sa drugarima u sportu koji voliš, pa ima li šta lepše? Si vidio loženje na kraju. Pa vidio sam, kažem ti, žao mi je... znaš što toga nema na svim nivoima košarke i ne mogu da objasnim zašto. Ako primaš ogromne pare, pa daj malo se onda, ako već si izbrinuo sve te neke stvari finansijske, ako si tu miran, znaš, nije, ja znam da poznajem sve, nije to vama ventil sada, ne znam šta, pa tu, možda nekom jeste, ali generalno samo bre ljubav jednostavno, najčistija ljubav. Da, pa i do kulture možda, znaš, do generacije, do drugačije. Mislim, ja treniram klince, pa mogu da ti kažem s aspekt ono dok sam ja igrao, koliko smo se mi ložili dok smo nešto igrali, osvajali, da. I danas klinci ne vide to tako, znaš, poraduju se oni. A mi smo se ložili ozbiljno, tako da to je neka razlika verovatno. Da. Ništa drugari što se tiče ovih ostalih mečeva ABA lige, to ćemo naravno komentarisati. Vidim da je Partizan blizu pobede, mada FNP se vraća i kako meni ovo sada deluje što se tiče rezultata, to onako podsjeća malo na utakmicu koja je odigrana u areni nešto ranije ove godine, mada je tada Partizan imao 30 pa se spustilo na ne znam koliko malo, ali sada vidim da FNP to preveti, ide u poslednju minutu, ako je ovo ispred mene tačno, plus 6 za Partizan. Vidim da nam šaljete sve i svašta, da se dešavaju još neke stvari, neke potencijalne, ne daj Bože, povrede, ali nadamo se da će biti sve u redu. Što se tiče, dakle, ABA ligi, ja ću još jednom da prođem tabelu. Partizan je prvi sa skorom 22, Zvezda ima 19-3, Budućnost 17-6, Cedevita 15-7, FNP 13-10, Mega 12-12, Split 10-14 kao i Zadar, Studentski centar 10-13, Studentski centar koji je izgubio od poslednjih 5 utakmica 4, Cibona 9-15, IOK 9-14, IOK u seriji od 4 pobjede, dakle IOK imala 5-14, zaista svaka čast, veliki napredak. Borac ima 6-18 i Mornar i MZT su na posljednja dva mesta na tabeli, s tim što Mornar ima 7-15, a MZT ima skor 5-19. Sada dolazimo do tog meča koji je Zvezda danas dobila protiv Mege. Rezultatski to ne dalo je tako ubedljivo, takođe ni ono što sam ja ispratio nije bilo tako. Međutim, možda malo opuštanje na kraju, eto Kuzma, neki opšti utisak u hali sportova, odnosno u hali Ranko Žerovica, je bilo 2500 ljudi, dobra atmosfera, onako kako ste vi, eto da kažem, sviđa utakmica, odnosno da li si zadovoljan kvalitetom utakmice? Pa nisam. Da, ti tvoji standardi su uvek visoki, tako da. Vidi ovako, nešto je trebalo da se desi, prvo ajde ovako, ni približno jednostavna utakmica u posljednjoj četvrtini. Tri četvrtine je bilo 20-ak poena i to je stalno bila ta razlika. A onda je malo proradio vjerojatno ponos, inat, želja i videli da neke stvari mogu, pa su momci, klinci iz Megi odigrali stvarno jednu dobru četvrtinu. Po ko zna koji put Zvezdina boljka da se opuste ili da prestanu da igraju u nekom momentu, već viđeno, ovoga puta Dobrić vratio to sve u normalu jednom bitnom trojkom.
Utisak utakmice, opet Kampaco naravno sa nekom nevjerovatnom energijom i nekim nevjerovatnim asistencijama. I u suštini, ono što mi je najveći utisak, to je da je talenat koji imaju Megini igrači, lepota u toj nekoj brzini i neke stvari koje nisu prošle, neki aliupovi koji nisu prošli, ti vidiš da ti momci imaju i tekako talenta napadačkog, ali apsolutno sve, tri četvrtine, što je Zvezda htjela da prođe, je prošlo. Dakle, defanzivno, Zvezda je dala 80 poena, u jednom momentu je bilo 80-60 i moglo je bude i 100. Nego je tu došla ta tih 5-6 minuta četvrte četvrtine i to mi ono, ostane mi onako gorak ukus, zato što mislim da ti momci imaju još veći potencijal na uštrb tog nekog napadačkog dela da urade neke defanzivne stvari. Onda se ta defanziva pojavila u tih 4,5 minuta na kraju i stvarno izgledalo i onda se pitaš, čekaj, zašto je samo 4,5 minuta ovako, moglo je bude kudi kamo bolje, ali Đurišić izuzetan u smislu jednog onog pozitivnog nerespekta gradskog rivala. Vrlo konkretan, vrlo precizan, sa puno talenta. A opet kažem, neke stvari koje su se dešavale na terenu i lakoća zvezdinih poena, naročito iz reketa, je u startu pokazala da će to biti igra na veliki broj poena, pa nije samo zato što se usporio ritam utakmice na tom samom kraju, pa je Zvezda od 5 minuta u 5 minuta dala 7 poena, a za tih 35 dala 80. Tako da voleo bih da smo gledali malo neizvesniju utakmicu, mislim da Mega ima taj potencijal da bude neizvesni, ali su se prepustili igri u smislu neke lepote i možda i neka racionalnost bila da pokušaju na ovaj način i zaista mislim da su ljudi mogli da uživaju u nekim potezima koje su pružali jedni i drugi. Prema tome, za nekoga koji je došao na utakmicu s porodicom da pogleda, dobra utakmica. Kuzmo, zadržao bih se malo još na Megi, je li bio neki igrač koji onako vidiš u njemu nešto, neki potencijal od ovih momaka iz Hrvatske? Đurišić naravno. Ovi svi imaju po nešto, ali kažem, kad dođe do toga da iz reketa Martin 4, 5, 6, 7 puta zakuca i ima tu neku slobodu, Petrušev 2, 3 puta zakuca, mnogo rupa na kojima evo sad imaš malu, evo sad potpuno suprotno, sad zamisli da kažemo da je taj Rudan ili da je ovaj drugi Branković, kako zove, da su oni veći talenti od Smajli. A zamisli ovaj čovjek koji kada napravi tu jednu grešku jer mu stopala nisu stajala dobro, ovaj ga pozove na klupu i kaže s punim pravom, jer tako se igra Euroliga. Ja mislim da je bolje da oni već sad znaju kako se igra Euroliga nego da to uče kasnije pa neki mnogi da ne nauče. Ali znamo da kod nekih od njih Euroliga uopšte nije, da je to stepenica koja se preskače i da se ide u NBA ligu i da je to čak i legitimno u smislu da se to čak i tako kaže. Da nije tako, sad kao... ide, mi nas ne zanima ovo i sad ako ti 12, svih svake godine 12 odu, to je fenomenalno, samo se bojim da neki moraju da igraju i nešto drugo. E onda i ne dostignu taj nivo možda baš zbog toga. Tako da to je stvar ideje kako to funkcioniše, da li Branković svojim fizikalijama može dođe do NBA lige, ne znam. Da li može da bude ozbiljan evropski igrač? Mislim da može. Šta mu je izbor? Ne znam. Ako neke stvari ne bude radio sada, sledeće godine i još jednu godinu, pa nikad neće ni da ih radi. Zato što su zahtevi Evrolige, za koju mnogi košarkaši kažu da je mnogo kompetitivnija nego NBA liga, onda ima smisla. Ali ako ćeš ti da preskočiš sve to i da odeš, tamo i potpišeš taj ugovor, ok, i sve je to divno, sve, ja to razumem i rešio si svoje životne probleme. Samo šta je s košarkom? Je li je igraš ili je ne igraš? To treba izvagati čime ćeš biti zadovoljan. Ako si time zadovoljan, potpuno razumem. Možda i ja, sad ja lupam odavde, možda neko mi je sa 20 godina rekao ideš u NBA i možda bi otišao tamo i sedeo 8 godina i malo se premeštao iz kluba u klub. Neko me tamo zagotivi pa sam tu, malo ovako. I haj, oho. Ali nekako mislim da nisu to valjda ambicije, naročito ne dečaka od 2, 7, 6, 8 sa fenomenalnim predispozicijama, sa odličnim mentalnim sklopom, sa velikim sa dobrim idejama u napadu, sa jednom odličnom igrom. Malo to da se koriguje i da bude malo interesantnije, malo čvršće, jer neće svi otići u NBA. Evo, mi smo pričali o Simaniću toliko dugo i stvarno sam se nadao i negde sam čak izjavio, ja bih volao da on ode u NBA jer bi tamo možda i mogao da se snađe. Ovde si izjavio. Sam ovde izjavio. Ja, u podcastu broj 52.
Kuzma, zadržao bih se malo na Nikoli Đurišiću. Dakle, to je momak koji je napunio 19 godina. Nikola sada. Đurišić brka. Da. On stvarno ima nevjerojatnu građu. Dakle, 204 cm, ovo je, da kažem, bila njegova sezona gde je imao slobodu, on je igrao 28 minuta u proseku, ubeležio 13 poena. Ono što malo bode oči, to je tih tek malo više od 20% u šutu za 3. Ali kako ti on deluje? Dakle, eto, Nikola Jović je, da kažem, sličan tip u smislu, sličan put je bio. Istakao se u Megi, otišao tamo, odnosno ovo izabrao je Miami, međutim povreda i onda se sve praktično menja. U slučaju da je zdrav. Dakle, Đurišić, eto, rekao si za Simanića da bi volio da ide u NBA ligu. Šta misliš o Đurišiću? Jel bi volio i za njega isto? Ne, ja i Dončić mi je žao što otišao u NBA ligu. Mislim, ja sam... Dobar, ti zbog Simanića govoriš da bi se, tamo... A njemu, da, samo zato što, vidi, za Simanića sam rekao da bi bilo dobro samo iz jednog razloga. Gledaj, prošli su, promenili su se silni treneri, je li tako? I niko nije dopro do njega. I moguće da nije dopro do njega zato što je on sebe video ovamo. I kamo sreća da je otišao tamo i onda bi možda to sve se otvorilo. I onda ne tamo znam. Se uspije pa se vrati. Ne znam, zaista ne znam, ali evidentno je da eto, on je u Saragosi, ja mislim da je on bio potencijal u kojem pratiš, se pričalo. Pratiš, da ga pratiš tamo kada pa je pratim, igrao. Neko, imamo mnogo prijatelja. Pošto ja pratim Jokita pa ti pratiš. Ne, imamo mnogo prijatelja koji šalju tako koji podatke, pa je ovaj Jović odigrao odlično sa mnogo asistencija i poena, pa i Simanić odigrao, su izgubili. I ovaj i žao mi je što nije uspeo da zbog njegovog nekog zadovoljstva u životu, znaš, možda bi stvarno eksplodirao tamo, ali te stvari Jović NBA, Pokuševski NBA, meni još ništa tu nije. Evo Smajlagić bio u NBA. Šta se desilo? Šta nije valjalo? Da, on je otišao baš premlad. Pokuševski jeste isto. Pa sad tu vagamo, znaš, sad da. Ali on nije imao taj neki međukorak. Pa zato je Bogdanović napravio najbolji međukorak. Čovjek je otišao u NBA u odličnim godinama, zrelim, sa titulom evropskog prvaka. Šta će lepše? Zato i mislim da je prerano. Zato mislim da, evo sad, Đurišić, još koliko treba da ostane u Megi? Ili koliko treba? Čim pređe u neki drugi klub, a taj drugi klub nema ideju, sine, igraj, samo igraj, nego mora mu staviti neke zahteve. Ako pređe u neki ozbiljan klub koji igra Evroligu, Ne mislim da je ozbiljniji zato što je u drugoj zemlji, nego zato što govorimo o rangu takmičenja. Šta će se desiti? Da li će imati iste zahtjeve? Da li će biti na terenu? Pecarski, sam miš, zašto Pecarski nije bio na terenu u svim tim klubovima? Pa zašto nije ispunjavao one zahtjeve koje je trener stavljao pred njega? Ništa drugo. U njegovom talentu, gde on izmisli koš. Ja ću ti ispričati anegdotu koja je potpuno sumanuta. Igra, on je u 16 u tom trenutku. Petrušev i on u kombinaciji. Igra se u Poljskoj. Rado. I on dobija loptu sa leve napadačke strane o zemlju. I pazi šta radi čovjek. Sad ja pokušam da prepričam, a da ne ustajem. On prima loptu u pokretu ka lopti. I pravi korak ka klupi. Jedan, drugi korak je okret u vazduhu. Dva, okreće se, šutira fade away, izbacuje loptu i kako doskače, pošto nije mnogo skočio, trči nazad. Ta lopta još leti. A ja sedim tako i gledam let lopte. I ta lopta još leti, a on ovako polazi nazad da ide u odbranu. A ona uđe kao kap. Znači, van taj potez... Sa... To je dobro ili loše, što hoće da mi kažeš? Hoću ti kažem, kakav je to osjećaj. Osjećaj, da. A onda kad treba da mu se spusti igrač koji mu je do pupka, da mu se uvoli, on mu se uvoli i da mu koš. Jer ovaj nema osjećaj da treba da odbrani to. Niti mu je neko ubacio u mentalni sklop da je i to vrlo bitno. I on tako luta. Pogledaj koliko je klubova promenio sa 20 godina. 23 sad već, nije više 20. Dobro, Boriša je stariji, ali Pecarski, da kažem... Ma ne možeš da veriš kako izmišljao koše. Jel ima još nadu u smislu... da se pojavi ta adresa gde će zaista onda eksplodira? Ako on ne promeni nešto, ja sam ubeđen da oni ne menjaju nešto. Znači ti misliš da je do njega? Da. I do jednog i drugog? Mi je do jednog i drugog. Da. Ja mislim da je do njih. Nema više, znaš, pa čuvena ona, možda ima nešto i do tebe. A koliko je stvarno konkurencija takva? Eto, u toj Megi kažeš, neće svih 12 ići u NBA ligu. Možda neki momci sad ne mogu da se istaknu baš zbog tih koji su u prvom planu kao ti talenti. Da. Šta je znači, onda nije do njih. A šta je s njihovim karijerama? Pa da, ali to kažemo, onda nije do njih, je tako?
Nije do koga? Nije do tih igrača, jednostavno on nema jednostavno prosto, možda da se dokaže. Moguće, moguće, tako da. Je, možda mu je neka druga destinacija bolja. A onda da. Je zato mnogo bitnije da bude što kompletniji, je li tako? Jasno. Da bi mu ta destinacija bila lakša. Jer ne može svako, ne, neće njih 12, nemaju fizikalije da idu njih 12 u NBA. Da, da. Ja bih volio da su oni bolji, a to nije neka velika stvar. To samo neke korekcije na kojima insistiraš, na kojima insistiraš. Na kojima... I daš potpunu slobodu. Meni danas ono što se dešavalo, i znam kako Miško razmišlja. Miško je bitno, bitna lepota ta neka u igri. I ti vidiš moment kako počinje... Pojedinačna ili igra svakako, timska? Svakako, svakako. I timska i pojedinačna se pokaže talent. Ti imaš jedan divan moment kada čovjek hvata loptu i ne izbacuje dovoljno kontrolisano. Mislim da je Branković. Ne baca je na alley-oop dovoljno dobro, a ovaj već skočio i propadne alley-oop. Ali taj kliker da su oni to... To stvarno jeste da kažeš, evo te bre, vidi ovo kako da. Funkcioniše, to ovako radi glava. Znači, prepozno je situaciju. Kao što je Campazzo imao asistenciju za Holanda, neverovatno, mislim, niko nije očekivao da lopta ide na njega. E, to su neke stvari koje su zaista za svaku pohvalu. E, sad zamisli na to, nadogradiš samo, vidi ovde ne levo, ovde malo ovako, ovde malo onako i ne smije da koš. E, onda se tu dovodi u pitanje koliko minuta igraš. Jer vrlo lako može da se desi da, pazi, Zvezda koja igra jaču odbranu, koja ima fizički sigurno sposobnije igrače, samim tim što su stariji, što znaju kako ide udara i kako se postave. Ma ne može bude Zvezda 4 faula, a Mega 1 u jednom trenutku. Ne može. Ti mora budeš agresivniji ako hoćeš da pobediš. Koliko je za te mlade igrače, Kuzma, bitno da imaju dobre trenere? Kad kažem dobre trenere, eto to što ti govoriš, ti neki detalje sitni. Naravno, u Megi se forsira i toliko mladih trenera i to je itekako dalo rezultat u smislu Dejan Milojević, Nenad Čanak, da ne nabrajam druge. Ali da li bi možda tim mladim igračima, toliko mladim, bio dobar neki trener, ta neka stara Kajla koja drži košak u malom? Ne. Ne. Zato što nema zato što tog odnosa prema potpuno generacijski je. Si gledao onaj snimak kad Jordan kaže zašto nije teo bude trener? Podsjetim. Pa kaže, ja ne mogu da zahtevam od nekoga ko ne može kao ja da izađe na teren. Da, to se sad seća. E, to je sad ogromna razlika. I sad imaš nekog klinca gde on kad god se prošeta tamo, kad je onaj Hall of Fame ceremonija i kad se tu, oni svi se grle. Znaš, nema šanse da ne postoji u glavi da ovaj dečko zarađuje 50 miliona sa 18 godina, a ovaj igru za 3, 6 godina svog života. Dakle, sigurno postoji taj neki otlon. I gledao sam i Barklija, gledao sam i ove i Shaquille koji kažu da su, kaže, mi te pare smo zaslužimo, ovi ih sad dobijaju. Mnogo se sve to promenilo. Tako či da, gledaš Barklija i Shaquille, kako da ne gledam, pa, 156 podcasta te čekam da to kažeš. Da priznam. Koliko su bili pakleni igrači, jedan i drugi, koliko nisu cenjeni danas i gledaju onako, da kažem, znaš, imaš Barklija koji ima 50 kila viška, ranije imao 70 i non stop se zeza, ali baš sam pre neki dan vraćao tu seriju između Phoenix i ovo. Pa ona dominacija. Ono je neverovatno. Pa si vidio šta sam okačio? Pustio sam baš, izašao je ovaj Isaiah Thomas. Kaže, kako se driblalo tada? Pa čovjek pada na glavačke bre, i dodaje loptu. Vidio sve. Znači, mi pričamo o nekoj seriji nenormalnih igrača. U fizički izuzetno da. Kompetitivnoj ligi gde je faulova bilo koliko god hoćeš, jest. Jer nisu se štitili igrači. I to ne faulova, nego uvatiš ga za glavu ako treba da ne da koš. Da. Dakle, te 80-te, 90-te, ništa tu nije bilo... Nije ni čudo što je takav jaz, odnosno što ti igrači nemaju neki respekt prema ovima danas. Upravo to. Sa punim pravom, nije to sad ono kao što svim uvijek dođe na generacije, pa kažem, znaš, ja sad mislim novu generaciju, tako šta je. Slušaju, šta ovo, kako su, tako su, isto mislim za nas, tako to je. Uvijek postoji. Međutim, ovo je sa nekim prilično dobrim argumentima. Tako je, argument, ne poštuješ igru. Da. I to je cela filozofija. Znači, Jordan nema utakmicu da je ni podaštavao protivnika, to je prva stvar. Da je šutno neku bez veze loptu, da je nešto uradio kerefeku neku. Ne postoji. Verovatno je on čovjek promašio koš u nekom momentu u karijeri. Ali ono što se on radi... On ima one svoje stvari koje radi koje su Jordanovske, što on... I išao i nadmeto se, i nadmeto se, i nadmeto se. I onda to preuzeo Bryant. I što onda Bryant, evo ako već svi gledaju u njega kao posljednju, za mene zaista, posljednju ikonu tog nekog perioda gde možeš da porediš to što je on igrao sa nečim prethodim. I si video fenomenalan moment kada on kaže ko su za njega pet najboljih i ne stavi sebe, naravno. A imaš ovog čoveka koji tvrdi da je najbolji svih vremena. To je bre besmislen. Jeste, da, i ovi mali maturinke došli kaže ja mogu pobediti svakog. Pa jeva ti, o čemu priča. I to ne valja. To ne valja zato što ovaj kvari taj neki utisak o samoj igri, a ljudi valjda i ne misle više o igri, nego misle o nekim drugim stvarima, o Instagramu, o slikama. Slike su nikad lepše, slike nikad fenomenalnije. Šta sve možeš sad uvatiš, kakav snima, kako...
Kad smo već kod toga, zapratite nas na Instagramu, Luka i Kuzma, donja crta, Frki Mrki. Ne, stvarno je Luka i Kuzma, a posle ovog ćemo imati Instagram live, tako da Kuzma se nešto naloži na to, pa joj, terao me da mu obećam da ćemo imati live, tako Kuzma? Da. Posle ovoga. Evo, hvala te za tu objavu sa Izeom. Da, kad se pojavi tako nešto dobro, ne bude stano Jordana. Ja, na primjer, ne mogu da shvatim i da se otmem utisku da Izea Thomas dan danas ne može da prevali preko ovaj usta da je ovaj bio, aj ne mora kaže najbolji svih vremena, kaže jedan od, međutim on ga potpuno ne poštuje zato što se vraća u onaj period kada je on potpisao za Chicago, a kada je Detroit Pistons imao nenormalno jaku ekipu. Ti momci kad bi sad izašli da igraju u onom najboljem izdanju, pa ne znam ko bi ih dobio. Pa oni bi prebili sve živo, i klupu i pomoćne trenere, sve bi izašli i stamburali i pobedili. I sad oni kao, eto, kao gde je on bio kada je tu bio trio, pa sebe ubacuje Detroit među Lakers-e i Boston. Ali sad da se lažemo, i Pistonsi su dve sezone prvi, je li tako? Ne sedam sezona, nego dve za redom. A tad je vladavina Bostona i Lakers-a. Tako da kad se ovaj pojavio, stasao i dobio prvog krštenog igrača, onda je i počeo da pravi rezultate. Sigurno da su Detroit Pistonsi bili dve sezone šampioni, ili? Ja mislim da su dve. A? Dve za redom, jel? Dve za redom, da. Nemoj da mi diraš to, 90. Da. Pa to bre znam na pamet. Pa 16. aprila odigra i oni utak. Tad je gledao. Tad sam gledao posljednji put. Ja sam od tada gledao. Dakle, mene je Detroit Pistonsi. Pa kad si se rodio 3 godine ranije. Tako je. Dobro, pričat ćemo sada o Zvezdi. Vidim da se završio meč Partizana i FNP-a, da je Partizan dobio. Hvala puno Milanu i Mikiju, dakle dvojica Mikija na donacijama. Još malo ćemo pričati o ovom meču između Mege i Zvezde, pa ćemo onda preći na Partizan FNP, pa ćemo onda pričati o Zvezdi, najaviti Euroligu. Danas je ponedeljak, Zvezda igra u četvrtak, Partizan igra u petak, tako da ćemo petak naravno raditi posle Partizana. Posle 99 yard je tako redovno je mikse radite u petak. Ono, ali mogli bi negde oko pola 12, ali mi je da je realno. Pa kao prošli put. Je li tako? Da, da. Dakle, to je okej. Mi smo sad zakucali 8, znači završimo do 11 i onda promenimo scenografiju. Milin. Ali što se tiče generalno današnjeg podcasta, dakle, Partizan da najavimo za petak, hoćemo, ali ne u toj meri, zato što ćemo četvrtak koristiti da odjavimo Zvezdu i da najavimo Partizan, jednostavno tako se namestilo. Kuzma, Zvezda, Holland odigrao 13 minuta, tu jednu asistenciju iskoristio, Kampaca dao 2 poena, ali on imao 3 asistencije, što je da kažem neki novitet u njegovoj igri. Da, svi koji su danas igrali manje više, ali vidiš, ima jedan moment koji mi je ostao ovako u sećanju. Potpuno, neko će reći, potpuno trivialan za celu utakmicu, ali meni nejas. Mene strašno nervira kad mi nešto nije jasno. Prvo poluvreme, lopta kruži, ba, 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 i neko izbaci Stefana Markovića u ćošku potpuno samog. Na trojici. Dobro. I čovjek napravi fenomenalnu stvar, finta i baci Vildosi. Šta očekuje? Od Vildose? Eliup, Vin, Mil, Vetrenić. Makar da je šutne, pošto je potpuno sam. On pravi fintu. Ulazi i vrati Markoviću. Sloboda Nikolić, 91. kaže ovako, kad imaš dvojicu u kontri, a ja sam jedan od te dvojice, sigurnije je da lopta ide meni. Dakle, čovjek koji nije promašivao. E, o tome se radi. Vildosa koji uzima šuteve koji nisu u vinklu, ne uzme šut da uđe u utakmicu, da da tu neku laku trojku, jer je potpuno sam. A potpuno je sam zahvaljujući tome što je Marković uradio tu stvar. Nije šutnuo, nego je čučnuo i svi se... Šta je uradio kad je čučnuo? Čučnuo. Finta, pas na vreme i joj mu vrati loptu. Ja mislim da ne postoji. To su ti prvi trening košarkaški kada se ono vežba pivot i čučenje. Pa ne, ali ja na primjer, ja mislim da je Marković bio potpuno iznenađen kada je dobio loptu. I šutno je trojku, promašio. Delo mi da sve više imaš, imaš sve manje strpljenja. Pa imam, zato što ovo nema rezon. Ovo nema nikakav rezon. Ali to smo videli ranije, samo su šutevi bili nerezonski. Dakle, mene sada ne iznenađuje to što on kao, znaš, meni to kod Vildose mi je nekako ponekad sve napako. I to kad ulazi, svi su srećni. Bravo, ali danas je on pičio i leteo po terenu u odbrani, bio sasvim dobar. Da. I imao prodora nekih lepih i svakakvih i promašaja, nije ni važno. Ali ovo sada govorimo o nekoj obučenosti igrača. Tvoj kolega, Stefan Marković, koji uzima šut kad mora, nije čovjek sad baš uzao da šutira.
ti napravi poziciju da ti digneš tvoje omiljeno sa 45 stepeni potpuno sam. Pa oni baš teo da ga ispuštuje da mu radi. Evo, baš si ga usrećio. A ja verujem da je Stefan krenuo nazad, ono ko veli, ajde, ovaj će dopad. Ko pecarski, malo. Kuzma, ajde da pričamo o Kampacu, zato što je on opet ostvario 11 asistencija. Ma nevjerovatno, koja dakle, energija, potpuno ludilo. Ti si, kad god smo pričali o tome da ostaviš petorku iz ove sezone za sledeću sezonu, ostavio Kampaca, a prema Vildosti si bio onako nesiguran. Jel ti delo da je Kampacu možda malo podiže formu, pošto si tokom podcasta pričao o tome kako od ti igrači koji se vrati iz NBA lige, nije baš realno da od njih očekuješ odmah ne znam šta, on još ima ono, samo on. Još plus suspenzija, pitao sam te to već jednom, ali ajde reci ponovo, da li očekuješ da može još više? Kako sezona odmiče? Mislim da ne treba još više. Da je to je tako? Da, mislim da je on u dobroj formi, da on malo može pogodi taj neki šut, ali nije on čovek koji uzima toliko šuteva. Ovde radi sve i svašta. Danas je baš radio sve i svašta, tu su letele lopte kojih nije video, verovatno bi ga pogodilo u glavu, ali mislim da je bio onako pravi primer kako dirigovati ekipom, kako deliti lopte. Dva neka, pa nevo kažem flotera, više su prodori sa toliko osjećaja, oba puta, u stvari jednom faul, jednom nije. Prosto, znaš, lepo ti je da ga gledaš, možda navijaš da ne navijaš za njega, ali energija kojom igra je potpuno fenomenalna. I uradio jednu stvar za koju se već mesecima, ako ne i godinama, pitam zašto se to ne radi češće. Jedan od igrača je krenuo da zida i treći put kad je teo da zida, on se pomerio. Kuću čovjek. Neku čovjek naprijed. Da, ovako je zidić. I propao. I gledam iznova u NBA, u Euroligi, stalno gledam te kontakte da se svi nadmeću. Niko se ne pomeri, znaš, niko ne napravi. Pomeri se, Kalina zna da se pomeri. To kažem, vrlo mali broj igrača je uglavnom s ovog podeblja, ovi svi se šibaju Amerikanci, ko je jači. Pomeri se Kampacu, uze i tu loptu, tako da on polako stiče tu sigurnost i pokazuje i ponovo je danas pokazivo igračima kad treba da pomažu, znaš, pokaže da mu ne treba pomoć, odiga korektnu odbranu, ali kažem, u napadu, bez obzira što je tu bilo nekih promaša iz otvorenih šuteva, očekivati da u tom ritmu pogodi baš sve nije realno. Pogodio je kad je trebalo, podelio pasova koliko god. Dobrić je bio izuzetan u nekoj velikoj energiji. Martin je bio odličan zato što je ispratio. Sad ću pričati o njima. Evo, imamo pozdrav iz Pekinga. Svuda obećamo da ćemo ići tu. Nismo baš sigurni. Ali, znaš, kao idemo u Peking pa ćemo da svratimo i do ono Tianjina. Ali bilo bi lepo. Kuzma, što se tiče Dobrića, kog si pominjao, eto, pričao sam za Kampaca da je možda sve sigurnije, ali Dobrić zaista deluje u poslednjih nekoliko mečeva mnogo bolje. Ovo je bio možda jedan od njegovih najboljih mečeva, zaista. 23 poena, 7 od 8 za 2, 3 od 6 za 3. Baš sve rezonski. 3 skoka, 4 ukradene, što je najviše na utakmici. Tako da, onako... Sve je nekako izgledalo fenomenalno, i asistencije imao, i skako, i seko, i baš je bio dobro. Jel imamo, Kuzme, informacije o Laziću, o Nedoviću, o tim igračima koji se čekaju? Ne, nemam ništa, vidim Lazića, Nedovića ne znam da je li bio na utakmici. Ja, jer juče sam vidio neke snimke da je bio u Basketlandu. Bilo bi dobro da bude za Olimpijakos tu, zato što je ovaj... Bivši igrač Panatinikusa. Zato što je bitno da budu kompletni. Ova energija i neke stvari, Petrušev bio odličan u prvom poluvremenu. I onda se desi taj jedan moment u igri Zvezde kada odjednom svi stanu i stane i odbrana Megije, čekaju i ne može da se reši. Kao da se rešava ne znam šta. Vrlo zbunjujuće. I mislim da Petrušev mora da uradi nešto na svom napadu. On kad dobije loptu sa strane, to rešava fenomenalno. Ali kad treba da zida, nije ni jednog igrača nazidao i dao neki lagan polu horog, nego uvek bio neki problem. Mislim da tome mora poraditi da usavrši tu igru, jer ovo sve što uhvati da podeli, to neverovatno kako dodirne zemlju, on ide na zakucavanje. I bilo je zaista lepih poteza, ali prosto malo raznovrsni u igru. Stalno te to pitam, dakle, imali smo situaciju kada je Vildosa bio povređen, pa sad imamo situaciju kada je Nedović povređen. Zaista delo je da od njih trojice, mislim na Kampaca, Vildosu i Nedovića, da dvojica mogu da funkcionišu zajedno. Da li taj treći, da kažem, ekstra igrač? Kvari sreću. Da, ali da li bi pre tog nekog trećeg, da kažem, skupog igrača, poznatog igrača, stavio na neku višu poziciju, zato što delo je da je tu Zvezda tanka? Recimo za sledeću sezonu, da se od te trojice možda ostave dvojica, da imaš i dalje ove neke sigurice poput tih igrača Marković, Lazić, Ivanović, da li baš njih trojice ili neki drugi, ali čini mi se da ta bekovska linija možda bila prenatrpana,
a da je nešto falilo na pozicijama od 3 do 5. Možda je falio jedan klasičan šuter. Ne bih mogao sad ti ga izdvojim baš iz glave, ovako koga bih voleo da vidim, ali to bude čovjek koji ne kreira, čovjek koji zaista... Spot up šuter, što tako bi rekli. Tako je, da ne izmišljam mnogo, primi i opali. Sad, sećam se da je bio Casey Rivers, je li tako? Casey Rivers? Je. Jeste. Ovo je Lavorki? Da. Nije ništa, znači tu mora se nađe pozicija da ne bude onda je samo na terenu. A još manje da bude kad treba onda nešto igra pick and roll. Pošto eto, ja se sećam te budućnosti kad kažu Vulja, samo ne moraš da igraš pick and roll, samo nemoj ti, je li tako? Zato što je najbolji šuter i prvo ima 2 metra i kad stoji u ćošku i ako ga pronađeš, to je puni pali sa prilično dobrim procentom. Dakle, odjednom Casey Rivers je izmišljao neke poteze koje nikad nije radio. Tako da mislim da bi bilo dobro da ima jedan koji je siguran u dobrim procentima i da umesto nekog od ovih momaka. Koga bi ti sad rekao da ne bude, nije zahvalno, ali u krajnjem slučaju sigurno postoji neki plan i za sledeću sezonu, koliko sam ja razumeo, neki igrači imaju višegodišnje ugovore, tako da vidjet ćemo, ali mislim da bi dobro za Zvezdinu igru bilo dobro neko tako od 2 metra koji ima dobar šut. I evo posljednje pitanje što se tiče opšte Zvezde, dolaskom Topića, što sam siguran da će te poslušati i da će ga gunuti, evo ovde kaže Top Matt Thomas, da, Thomas je zaista vrhunski šuter i vrhunski igrač, ali koliko Topićevo ozbiljnije računanje njega i dakle njegova minutaža, koliko sve to nekako pomera ovome o čemu pričamo? Imaš te super igrače od kojih odmah očekuješ da budu na visini, Kampacu asistencije, Nedović poeni trojke, onda ubaciš jednog mladog igrača u vatru, ali ne kako ga je ubacio Jovanović, u smislu naš počeo sa njim protiv Panathinaikosa i znaš da će on biti 5 minuta na terenu i da više neće igrati, već jednostavno da zaista... Izvini, Hapoel Jerusalim je igrao juče protiv Makabija i to je derbi Izraela koji sam prenosio i Džila nije mogao tu da parira zato što je imao zilion povređenih igrača, ali on ovog malog Noma Jakova stvarno gura, to je igrač ekstra klase, momak koji ima 18 godina i on igra po 30 minuta, on je sada dobio to očigledno sistem, on igra za reprezentaciju. Dakle, radi se tako da jednostavno se njemu da šansa po cenu nečeg drugog. Je li to kod nas moguće? Ako sve bude teklo kako se nadam da će teći, onda više neće biti prepreke ni za tako nešto u Zvezdi Partizanu. Iz prostog razloga što mislim i nadam se da će biti dugogodišnji učesnici Euroligi. Time se oslobađa strah od toga šta može da napravi taj jedan igrač za kojeg niko nema strpljenja. I jedna od najboljih stvari koja bi mogla da se desi je upravo ta. Da se ta dugogodišnja povezanost sa Euroligom pretvori upravo u to. Da ti onda vratiš nešto malo unazad i kažeš sad možemo da rizikujemo. Tako. Ali da li to opušta? Ili ti je više obavezuje? Posebno ako uzmemo u obzir Zvezdu gde navijači verovatno dugo očekuju da bude to posama, nema ga već dugo na vidiku. Da li sada to onako izaziva neku dodatnu nervozu zato što svaka sledeća sezona pritisak još ne, već? Ne, ja mislim da bi upravo trebalo da rastereti da to više nikada ne bude tema koja je nekakav prioritet. Zato što u jednu ekipu u koju uložiš i napraviš je za 3 godine, možeš da očekuješ 5 puta to posama, možda ne, a možeš i da. Ali gledati to na nivou koji uvek bio ovde, sad se igra, pa ko zna da li se sledeće godine igra. Sad ako se to promeni, imaćeš ako ništa drugo legitimni pristup tome i ja mislim da bi navijači volio da vide Topića. Ja bi volio da ga vidim i volio bi da ga vidim u tesnim utakmicama i utakmicama koje Zvezda izgubi, zato što je to jedini način da promovišeš takvog igrača. Kako miš, on igra i pobeđuje se i sve je lepo, to prosto ne ide tako. Ali o tom potom, ajde da vidimo kakvi će biti, jer mislim da ovo može i Zvezdi i Partizanu mnogo da znači, zato što mogu mnogo slobodnije neke stvari da rade bez obaveza i da vidimo kako će se uopšte koncipirati liga i šta će se igrati od svih tih liga i da ne prejudiciram. Ali bilo bi mi drago da jedni i drugi ostvare taj dogovor sa Euroligom i budu konstantni članovi i onda će sve nekako, mi se čini, biti drugačije. Makar u ovom segmentu gde nećeš morati da pobeđuješ svaku utakmicu, jer vidjet ćemo kakav će sistem takmičenja biti. Ako bude ono što se najavljuje, mislim da ima dosta prostora, mislim da ima mnogo, mnogo zdraviji neku konkurentnost, vidjet ćemo kako će onda na kraju ukrstiti te ekipe, ali sve je to u nekom domenu još razvoja, pa da vidimo kako izgleda.
ulazak Dubaji, ako stvarno uđe, a velike, šta si se velike, uvatio tog Dubaja? Sveš reći, a velike šanse su da uđe i sa financijama i sa svim, po onome što ja znam. Ako uđe... Onda Topić, ništa Topić. Ja. Ne, naprotiv, onda ti ideš na jednu verziju malo relaksiraniju, jel tako? Zato što to nije onda ekipa koja sad ti treba nešto tu, neka tradicija pa neka priča, nego ide se malo neku, uslovno rečeno, zabavniju varijantu, pa samim ti možeš malo i dopustiš ovaj, i ti neki pritisak i da zaista u nekom momentu možda uživamo u dobroj košarci pre nego što gledamo da li je sutra, ko je pobedio, da li je tvoj klub izgubio, koji je raspored prek sutra i šta su radile komšije i jedni drugima da ono, zavidimo kad pobede i da smo od radosni kad drugi izgube. Meni to prosto ne pije vodu da bi ovde košarka bila zanimljiva. Koliko nam fali još do 20.000 subscribera? Dakle, evo sada kada se završio Partizan, naravno i gledanost je veća. Što se potpuno razume, i dalje ima više grobara nego zvezdaša. I uskoro prelazimo naravno na Partizan FMP. Vi koji pitate pa kako ćete komentarišete, pa komentarisat ćemo kroz igrače, zato što jednostavno ovaj, nismo gledali utakmicu zato što smo bili ovde. Jednostavno tako se potrefilo, ali bi volio i vi recimo da nam da nam pišete šta se dešavalo, malo nam govorite više igrački, vidim da ovde komentarišete jedni i drugi suđenje, da komentarišete neke stvari koje nam ne znače puno u smislu utakmice, dajte malo neke stvari oko tih pojedinaca, znate da mi pojedinačno komentarišemo igrače, pa kada o nekome pričamo vi se uključite konkretno u tom trenutku da nam kažete 203. Nešto što mi nismo videli. Još 203. Još 200 trojica da se subscribe-uju, dolazimo do 20.000, dakle, kažem još jedno, verovatno bi ovo išlo brže da nismo imali onaj peh u petak. Dajte pol ko je za gašenje ABA ligi. Pa da, ne baš za gašenje, ali ovaj, da, ako srpski klubovi istupe, to je praktično kraj ABA ligi. Evo, momak od prošli puta, Marko Mladenović, je pitao prošli put mnogo puta, pa nismo stigli, pa su nas ugasili. Kaže, opet ja sa pitanjem i tezom da Zvezda nema DNK za Euroligu. Šta je DNK? I šta je pa to što... Pa hoće da kaže da tu postoji nešto što godinama... Ne funkcioniše, da bi se došlo do tog nivoa. Mislim, možemo da analiziramo šta god, ali ovaj, nemamo drugi reper. Zvezda igrala Euroligu. Kad se vratimo u period Partizanovog igranja, stvarno su drugačije okolnosti bile u smislu koncepcije ekipe, domaćih igrača, vrhunskih domaćih igrača, koji su, po mojem skromnom mišljenju, bili obučeniji nego sadašnji pojedini igrači koji gledamo širom Evrolige. Ta plejada mladih igrača, koliko god su oni imali 21, 2, 3, 4, to su ljudi koji su bili obučeni da igraju ozbiljnu košarku. Kada setite se kogod voleo ili ne voleo metode Duška Vujoševića, kako je uvek četvrtinu završavao posedom da pokuša se postigne posljednji napad, zašto ti dođe jedna ta koja ti je potrebna. Možda nikad ne dođe, ali kad dođe, bar si spreman na tako nešto. Tako da, to je dobro neke... insistirao baš sad ljudi, mnogi to su zaboravili, a čak nisu ni primećivali tad. Tako je, tako da su to bile neke bitne stvari koje su od tih igrača stvarale dobri igrači. Ja stvarno kad se prisetim ko je sve igrao, nemaš ti, evo sad taj susret ovih veterana. Okej. Okay. Vule Avdalović sigurno ne spada u Korbalanovu generaciju, ali Vule Avdalović igra ozbiljnu košarku, bio genijalan playmaker, naučio mnogo toga. Trpeli svi u Partizanu, kad kažem trpeli u pozitivnom smislu. Nije on od prvog dana igrao kao sad. Pa tu Tepić, pa Rašić, pa oni još mogu igrati u košarku, realno kako izgledaju. Prema tome, to su sve igrači koji su obeležili te godine kada je Partizan igrao i sad to nije uporedivo ni sa ovim sistemom takmičenja, ni sa ovim. Tako da, zaista ne znam kako bi izgledalo da je neko drugi igrao. Ali možemo da napravimo jednu simpatičnu analizu, da vidimo koji su se te timovi u posljednjih 5 godina ubacili u top 8. Možda nema više od 10 timova, možda ima, a možda ih je 10. Možda i dalje 8 onih nema uopšte u top 8. Pa šta rade, ne ubijaju se po ne znam gde da se ubijaju. Gde da se ubijaju? Po ulicama. Po ulicama. Kuzma. A prelazimo na Partizan i FMP, pričamo o meču koji je završen u trenutku kada smo i već uveliko radili, tako da znamo rezultat i imamo statistiku. I ajmo na osnovu rezultata kažete da pričamo, da.
91-97, tesna pobjeda Partizana, utakmica na veliki broj poena, da li si ti to očekivao? Ja iskreno jesam, zato što Partizan zaista, da, iako je Željko rekao da je akcenat potpuno ABA ligi, ipak mislim da je bilo nerealno očekivati da se sada FNP počisti, ipak je tako da Partizanova tesna pobjeda protiv CDVT i sada protiv FNP se apsolutno uklapa u ovaj momentu Partizana. Bez lesora, to se potpuno uklapa u ono što je bitno, a to je u jednoj čvrstoj utakmici, kakva je očigledno bila i u jednom trenutku, mislim da je bilo dva razlike, nešto najmanje. Ako, možda ako grešim, neka nas neko ispravi, zato što sam pratio preko sajta. Kao što je Partizan preživeo, zaista u pravom smislu reči, to protiv Splita i koliko je to bitna pobjeda, tako su i ovo bitne pobjede protiv protivnika, malo čas si rekao, koji highlight sezone traže upravo u tom. Rivalitet FNP-a i Partizana iz hiljadu razloga, da li treba uopšte spominjati, sigurno da je utakmica, pročito sam daj trajala... Daj pet od tih hiljada. Pročito sam da utakmica trajala 2 sata i 20 jeste, minuta. Jeste, tu je Marko Vlahović naš koji kaže 2 sata i 20 minuta, ali... Da, možda u neku ruku i očekivan. Pa eto, u svakom slučaju Partizan je pobedio što se jedino pamti. Mislim da je po ovome što gledamo da je FNP dao jedan ozbiljno dobar otpor i da... Izvini, kaže Luče kapitan, ma da, tesna Luka, kako tako, nisi gledao utakmicu? Pa zato što sam sve vreme pratio, pa ovo što Kuzma kaže, bilo je dva poena razlike, od drugog pa je bilo... Jeste se Partizan odvojio na 14, ali ako ti misliš da 91-97 nije tesna, da. A opet nije to ona priča potpuno što sam pomenuo onaj prvi meč gde se Partizan opustio u Beogradu protiv, u areni protiv FNP-a, pa je bilo 30, pa su ušla druga petorka, pa se spustilo na koliko na dva poseda. Po toku utakmice i po onome što sam video, pošto sam gledao deo prvog poluvremena, delo je da je ipak bilo mnogo bliže. Tako da, ako ti misliš da nije tesna, Lučo, različito razmišljamo. Kuzma, veliki broj poena, to je nešto na što nas je Partizan navikao, ali nekako uklopa sa tim što FNP igra. FNP zaista, posebno na svom terenu, igra na veliki broj koševa. I eto, četvrtina, 18, 24, 25, 25, 23, 25, 25, 23. Kažeš, Lučo, nije test. Ali, kažem, potpuno očekivana i potpuno sigurna pobjeda Partizana. Ne, četvrta četvrtina je bila u dominaciji Partizana. 10, 12, 13, pa 7, 9, sve to stoji. Kontrolisana utakmica, ali to nije bila utakmica u kojoj nije moglo da se razmišlja da je opušteno odigraš posljednju četvrtinu. Zato jeste trajala toliko, zato što je bilo mogućnosti da se uspori igra, da bi se napravilo nekakvo iznenađenje. Partizan apsolutno po ovome što smo gledali od nekih 60-58 kontroliše ovaj rezultat i faktički on jeste na toj nekoj distanci, ali to je kao kad bi neko rekao da je utakmica protiv Mege mogla da se završi. Mogla da se završi jer je 34 minuta bila u jednom smeru, ali da je Dobić promašio trojku i da su dali još samo jednu, nastaje opšta panika, a da se završi 7, kažeš, pa bilo je, stalno je bilo 7. Da, ali jedna ta lopta, jedan koš preokrene sve, prema tome sigurno utakmica velikog intenziteta i potrošnje, prema tome sa tog aspekta bila je vrlo interesantna ljudima koji su bili, cenim da u 2 sata i 20 minuta imalo šta da se vidi. Raste broj grobara, tako da ćemo pričati o Partizanu sada pojedinačno svakom igraču, pojedinačno svakom potezu, odnosno onome što vidimo po statistici, ali pošto imamo skoro 2000 glasova, možeš, Miksa, da isključiš ovaj pol gde je 56% Partizan, 39% Zvezda, 5% neko treći i da staviš pol zato što su ljudi pitali to, nas zanima. Dakle, stavi o čemu volite najviše da pričamo. O čemu volite najviše da pričamo je pitanje. Kada kažem pričamo, pričamo Kuzma i ja, pričamo sa vama. Prvo Euroliga, pa drugo ABA Liga, treće NBA Liga, i sad četvrto stavi KLS/Eurocup. Zato što su, da to kažem, dve najmanje zastupljene lige, zastupljena takmičenja. Pa ajde da kažem da tu uključimo i ljude koji su iz regiona, koji znamo da ima puno, i ljude sa lokala kojima sigurno znači kada pričamo o nekim timovima lokalnim. Dakle, prva opcija Euroliga, druga ABA Liga,
treća NBA liga, četvrta, ovo, nećemo da pričamo o reprezentaciji, zato što naravno dolazi momenti kada pričamo o reprezentaciji, ali da odgovorim Stevanu Grbinu koji kaže pitanje za obojicu, da li u perspektivi planirate da uvedete telefonsko uključenje Viber WhatsApp? Ne. Ne, zato što to može da napravi potpunu pometnju, ali ono što možda jeste opcija, i to ćemo vas pitati kasnije, to je taj neki Viber community gde bi se možda dopisivali sa nekim... To kad nekim, Luka otvori nalog, pa slobodno. Ali stvarno, to bih mogao ja, kada ti već pokrivaš sve Instagram i sve... Ne, nemam problem više. Ovaj, da otvorimo neki Viber community, da se tamo dopisujemo jedan, i da... Jedan i po dan. Da, i onda ovaj... Da probamo, što da ne. Kako stojimo sa subovima? Ispod 200, obraduj me da je ispod 200. Ti imaš uvijek ispod sebe. Da li ispod 200? Da. Evo, sad ću ti kažem. Jer onda su to grobari lajkovali. Pa nego šta? Grobari, dajte da dođemo do 20.000. Da ispod 200. Bilo je 203, jel tako? Da, sad. 209. Čekaj, ovaj moj Razer Motorola. Kuzmini moj telefon... 194. Opa, bato. Opa. Kuzmini moj telefon zajedno vrede ispod 50 evra. 4 evra. I to ne kod onih preprodavaca što ti daju manje da bi ga on prodao za više, nego realna cena. Kuzma, nije igrao Lesor, ali Partizan u ABA ligi nema problem sa tim. Ja opet kažem, meni je drago što Lesor može da odmori i da se bar u jednom takmičenju ne troši, zato što znamo da on kad izađe na teren koliko god igra, igra kako igra, dakle igra daje 150%. Međutim, Lede je večeras bio statistički gledano najbolji igrač Partizana. Pogledaj, ima ih šest sa dvocifrenim. Tako, ali Lede je 19 poena, 10 od 10 sa penala, što je uvijek cenim kada je 100% na tom uzorku, još posebno na gostujućem terenu. Tako je. Šest skokova, asistencija, kada Lede odigra dobro, ja sam srećan, indeks 24. Lede mislim da je možda igrač koji može najviše da pokrije, kada govorimo i o pozicijama i koga čuva, da je najsvestraniji u Partizanu. Gde ja mislim znamo... da je Egzu. Mislim da je Egzu? Mislim da je Egzu. Daj pol preko pola. Ajde. Ove... Ajde. E, baš ćemo da vidimo. Pa mislim, može 1-2-3 i ako se uvali neko nizak, može da ga... Može samo da ne može da igra protiv Kampaca leđima, to je jedino gde je malo tu, teško. Tu je tanak, tu no. Protiv Kampaca ne može niko, to odmah da raščistimo. Ja, Ledeja, ja kao što sam rekao da bi Egzumu dali dugogodišnji ugovor, tako isto pitaš lepo, Zek, da prebaciš... Zeče, kažeš mu, Zeče. Pre, tako je, Zeče, prebaciš cijelu porodicu, širu ovu, tu se lepo stacionirate, živiš ovde i pre i posle. I Bog da te vidi. Pa, tako je, i rešena stvar. Pa nema bolje, realno. Pa, naravno da nema. Kuzma, ali bez zaznanja, Lede je zaista odigrao dobro, nadoknadio je taj izostanak Lesora. Što se tiče ostalih visokih igrača u Partizanu, odmah ćemo da kažemo da je Smajlegić odigrao 17 minuta, dao 3 poena, sva 3 sa penala, ne znamo šta je konkretno bio problem, ali vidim da je imao 4 faula, pišite nam vi da li je ušao u problem sa ličnim greškama. I što se tiče Tristana Vukčevića, i on je dobio minutažu, igrao 8 minuta. Ja iskreno da budem nesećam ga se da je igrao nešto ovo što sam ja ispratio kada sam dolazio na podcast, pa ne znam u kom delu meča, ali je 3 od 3 imao za 2. Tako da Partizan može bez Lesora u ABA ligi, da li može u Evroligi? Ne, drugačije. Potpuno drugačija priča. Da, potpuno drugačija priča i dobro je što su sve raspoložive snage iskorišćene, zato što ipak to znači, i eto ti Vukčevići i poeni je nešto što on treba strpljivo da dočeka i da reaguje kada se ukaže prilika, deluje da je reagovao bar po tome što se poena tiče, a mogu da budu neka tri otpatka koje ubacio u koš, zaista ne znam jer nisam gledao, međutim kada sve sabereš i ako je razlika 6 poena, je li tako, 97-91, a on postigao 6 poena, znači da je uradio nešto što ima smisla. I najvažnije od svega jeste za jednu ekipu koja je na dva fronta i koja igra dovoljno tešku utakmicu, a ne u punom sastavu, je da pobedi. To je sve što se iziskuje i mislim da sa tog aspekta Obradović može da bude zadovoljan, zato što je ovo još jedna uvertira pred utakmicu koja sad stvarno može da bude odlučujuća, ta utakmica protiv Olimpijakos. Monaka. Protiv Monaka. Protiv Olimpijakosa smo završili posle. Ta utakmica protiv Monaka. Moraju da putuju, odlaze tamo ekipa koja je nezgodna, koja ima svoje uspone i padove. Ako budu mogli da koriste bilo šta, da otežaju ili da budu konkurentni ili da pobede, onda su završili priču i mislim da bi to
kolo pred kraj bilo onako nešto što bi ih opustilo maksimalno i znali bi da su napravili jednu veliku stvar. A s druge strane, taj poraz ne bi značio ništa, ali u suštini radi se o ekipi za koju stvarno ne znam šta da mislim, zato što su imali dobrih utakmica sa Jamesom, dobrih utakmica bez Jamesa. On sad vratio, vidjet ćemo koliko on to kad se vrati unese mir, koliko nemir. I u stvari, kako god se stvari okrenu, sve se završava u toj utakmici u Pioniru i odlično je za Partizan što je posljednja utakmica pada da se igra u Beogradu. Nekako će lepše moći da završe regularni deo sezone. Ovo što vidim da je Kevin Panter igrao 24 minuta, imao je 11 poena, očigledno po statistici igrao vrlo racionalno, pošto ima 4 od 5 za 2, 1 od 1 za 3, nije bio na liniji penala. Vidim da je on napravio 4 faula. Avramović, koliko ste vi pisali da je odigrao jako dobro i da je bio možda i najbolji igrač Partizana, 14 poena za 20 minuta ravno na terenu, 2 od 3 za 3, što me iskreno mnogo raduje, zato što znamo da je ove sezone nekim mečima kuburio u šutu za 3, što je potpuno razumljivo ako znamo da se vratio nakon povrede, da mu je trebalo neko vreme da bude sigurniji. Ja moram priznati da me iznenadilo kako je Avramović posle onakve povrede i posle svega što se dešavalo prethodne godine i prošlog leta uspeo da se brzo adaptira i da bude Partizanu, čini mi se, ipak korisniji nego prošle godine, kada se možda ekipa i previše oslanjala na njega, a on jednostavno tu ulogu onako u najboljoj nameri možda nije uspeo da iznese onako kako je želao. Tako da ovo što se sada dešava sa Avramovićem je, da budem iskren, mnogo drago pre svega i da me ne shvate ljudi pogrešno, zato što ispada da napada Madara koji je odlično odigrao, takođe isto ima 14 poena, ali ja sam mnogo sigurniji kada je Avramović na terenu na toj nekoj poziciji kada se rešava u ključnim trenucima nego Madar koji je imao 21 minut, 14 poena. Dakle, slična asistencija kao i kod Avramovića i on je imao dobar procenat šuta, 3 od 4 za 2, 2 od 4 za 3, 2 od 2 sa penala. Međutim, bez asistencije, Avramović je imao 2, Partizan je na ovom meču opet imao, Kuzma, čini mi se, malo asistencija, što je, kažem, očigledno nešto što je Partizanov stil igre. Jednostavno, dakle, ništa to ne treba da se iznenadi što su na 97 poena imali 14 asistencija. Pa, malo je, ali ne iznenađuje. Igraju tako i ustanovili su takav ovaj način igre. Danas je jedna fantastičnoća. Zvezda imala 20 asistencija, Mega 5. Ali to su tako se prilazi igri i ne mora nužno da bude loše po rezultat, koliko može da bude nekome lepo, nekome nije lepo, gledljivo, negledljivo. Ja sećam se onih rečenica kako kad jedan da koš, on je srećan, kad ovaj asistira, srećan su dvojica. To je bilo baš davno, Jokić to malo pa govori. Pa eto, malo pa on govori, to smo i mi govorili, zašto je bilo ovaj fora dodati loptu kad je neko u boljoj poziciji, zato što te zaista učini srećnim. Koliko si imao najviše asistencije u karijeri? Si imao nekad dvocifren broj? Joj, nemoj moje asistencije, zato što igrali smo u preistoriji, pa onaj kad se zaleti, to je asistencija, mislim. Sve ostalo, volao bi da neko pogleda utakmicu sa ovog, bilo koju, iz tog perioda, ne moju, nego bilo koju, samo da ustanovimo koliko bi bilo asistencija po današnjim kriteriju, samo to. Kad se izmenilo to drastičnije, u kom periodu? Ti si već prestao da igraš uvijek, da. Kuzma, ono što mene takođe raduje kada reču o Partizanu, to je jako dobro izvođenje slobodnih bacanja. Dakle, to je nešto što je već postao standard i reci nam iz čega to ide. Bilo je problema nešto ranije tokom sezone, posebno kod pojedinaca, ali evo danas. 10 od 10 Ledej, 4 od 4 Avramović, 3 od 4 Smajlagić, 9 od 9 Egzum, Naneli 1 od 2 i Madar 2 od 2. Dakle, Partizan je pokidao sa linije penala 29 od 31 i kažem, posebno ako uzmemo u obzir da je to ipak na gostovanju, gde su, da kažeš, ono kao drugačiji obruči, drugačija atmosfera. Partizanova sigurnost se ogleda između ostalog. Ogleda se u tome i svaka ekipa koja šutne slovo na bacanje na tom nivou, zato je uvek bilo i bitno i za samopouzdanje ekipe pogađati, da ne govorim koliko donese u konačnom skoru, prema tome kad imaš takvu ekipu za koju onda više razoružaš odbranu jer ne znaju koga da fauliraju. Nekada kad je to bilo evidentno ko loše šutira, pa
tap, tako tap, je, tap. Ovde sada ne daš nikom opciju. Da, posebno ako uzmeš kako je Lesor u svu potrošnju, uz sve što tako dešava, je, što radi na ofenzivnom skoku, on čovjek ima ove sezone zaista fantastične procente sa linije penala. Tako da to je nešto što može zaista da raduje sve one koji navijaju za Partizan. Što se tiče šuta za 3 poena, koliko vidim, danas je Partizan imao 10 od 21. To je Kuzma takođe na tom uzorku i više nego prihvatljivo. FNP sa druge strane imao 4 od 19. Partizan je imao slabiji procenat šuta za 2. FNP 28 od 44. Partizan 19 od 31. Partizan više ukradenih, manje izgubljenih, ali eto opet taj odnos u asistencijama što se dešavalo ove sezone često. Partizan pobedi, a protivnik ima više asistencija, ali kažemo to je očigledno stil igre Partizana, stil gde igre, nema da mnogo tih akcija iz kojih može da se napravi asistencija, već se jednostavno često svodi na tu igru 1 na 1 što Partizan dobro radi, tako posebno ako uzme obzir da ima Pantera i Egzuma. Egzum 16 poena, vidim da pišete da je danas bio sjajan, posebno ako uzme obzir da ima i 8 skokova, najviše skokova u redovima Partizana, eto vidiš, danas se potrefilo to da ko je sve strani i ko više može. Nisi ni gledao, a znao si. Osjećaj, ti kažem. A možda ti je neko poslao, pa je kao, Kuzma. Samo to slavlju snimke, svakog skoka po nosu. Kuzma, i da pređemo onda na Evroligu i da, eto, imamo jedno opšte pitanje za Zvezdu i za Partizan. Zvezda igra u četvrtak, Partizan igra u petak. Mi ćemo raditi i u četvrtak i u petak. Dakle, Miksa i drugari kada završe 99 yardi, dakle, negde oko pola 12 u petak. A što se tiče četvrtka, ja radim Evroligu, ali Evroligu koja počinje isto kad i Zvezda, 19 časova, dakle, Žalgiris Makabi, tako da ćemo moći da počnemo neko pristojno vreme, tako ko uzmo četvrtak, dakle tebi i studiju neće trajati. Miš da će tići, ja? Pa što da neću u Pioniru? Moji mečevi 2 i 40 minuta što traju. U 19 radim Žalgiris Makabi. U 19 ti radiš? Da. Žalgiris Makabi, to može potraje stvarno. To da, 9.30, 9.45 izvagaće. Najkasnije 22, tako da tamam da se, da se svi skupimo. Kuzma, Zvezda igra protiv Olimpijakosa, Partizan igra protiv Monaka. Zvezda je pobedila Olimpijakos u prvom meču i to onako baš jednom super igrom, a Partizanu jedan od najboljih duela, posebno u tom delu sezone, bio taj meč protiv Monaka kada su ovde zaista svi pokidali. Koliko te utakmice imaju bilo kakvu težinu sada, da kažeš nekog si sa tim sastavom pobedio, Partizan je, ja mu kažem, ponizio Monako, ali ga je razvalio, a Zvezda je dobila, nije ponižavanje, a Zvezda je pobedila Olimpijakos tamo, što čini mi se da je Olimpijakos, da ima samo dva poraza kod kuće ove sezone. Da. Tako da, to je to... Sad će Olimpijakos... Jel puštaju sada treneri to igračima? Da. Olimpijako sigurno. Pobedili su nas na domaćem terenu, to sad mora da se... Mislim na Željka i na Duška. Da li oni sad to kažu? Vidite kako smo ovo uradili da je prvo to pa. Ne, vidi ovako, jedni sad gađaju, pobedili su nas, daj da im vratimo milo za drago, a drugi kažu ako smo pobedili tamo ili već Partizan u Beogradu, možemo ponovo, možemo jer rešavamo celu priču. Zvezda pobedom pobeđuje Olimpijakos, jednog od sigurno učesnika, evo kažem Final Four, da ne preterujem, ali top 8. Pa pazi, ako nalete na Partizan, onda neće biti na Final Four-u, a ovako možda... Tu te neko pitao da li bi Partizan trebalo da kalkuliše. Ja mislim da nema šta da kalkuliše. Nema ni kalkulacije, da... niko, mislim da Željko neće kalkulisati, tako da mislim gore... da Partizan gleda sebe. Partizan u dobroj poziciji da gleda sebe, a ne šta se dešava tako, gore. Spremit će se za utakmicu svakako, kogod da je protivnik, prema tome nema tu mnogo dileme. A ovo su vrlo bitne stvari. Prvo, Barcokas i Obradović želeće da triumfuju. To je potpuno normalno. S druge strane, imaš činjenicu da si pobedio u gostima, zašto ne bi pobedio i kod kuće? Kažu da su rasprodate sve karte, opet će biti jedna dobra atmosfera. Ne igraš sa Olimpijakosom svaki dan, jedino što bi trebalo zanemare one bratske odnose, to me uvijek izluđivalo. Ja razumijem da se navijači neki poznaju i da je tu ista koreografija, ali to nema nikakve veze. Ja ne pamtim da je Olimpijakos poražen od Zvezde kad je Zvezdi iole ikada bilo šta bilo potrebno. Prema tome, dosta više, jednostavno, sve je to lepo, navijete zajedno, ali ovi na terenu nek cepaju svoju priču. Partizan samo može da overi sve to utakmicom protiv Panathinaikosa, za koju se zaista nadam da neće biti odlučujuća u smislu... Panathinaikos? U posljednjem kolu. Da overi ovo šta god se desi protiv Monaka, ako se pobedi, overa... Jer to daje neku vrstu opuštenja, da ti znaš da imaš nepopravni,
Nego jednostavno ipak da... znaš, tako, ipak znaš. I ovde ne moraš da odigraš u grču da sad šta se dešava jer postoji, a opet treba da odigraš dovoljno dobro da pokušaš da ta ne bude odlučujuća. Nema ništa gore nego kad je ta poslednja. S kim god da igraš, pa ti koga god da igraš, uvek mogu da se da se pojave neki problemi, nikad ne znaš šta i kako, prema tome završiti to u jednom boljem maniru, a onda prilika da se odigra jedna rasterećujuća utakmica. Sad vidjet ćemo koliko će to biti prostora, jer i Obradović negde, ne mogu kažem da su baš učenik i učitelj, ali sigurno da je mnogo učio od Obradovića starijeg. Nisu se negde zatekli zajedno samim tim što su igrali u... Da, to je možda malo čudno, znaš, nekako očekuješ da će nekako da im se ukrste putevi i klubski, da, ba ne, jeste. Kluba, da. Tako da. A ipak i Zale bio u Nemačkoj toliko dugo, tamo tako izgradio je, neki status legende, Željko bio na drugim mestima. Nenad Tucaković kaže, Luka, možda prenosiš istorijsku tekmu ako Žalgiris dobije, Partizan je i zvanično u top 8. Ja sa tim istorijskim tekmama ne stojim baš najbolje, zato što, pazi, ovo, ja, Miks i ja kad smo prenosili Denver, 7. utakmica protiv Portlanda, ćao. Poslednja sezona kada je NBA Liga bila na Sport Klubu. Prenosio sam Kantu ekipu Italiju protiv Srbije. Prenosio sam Đokovića protiv Medvedeva. Prekinut izom 50 poraza. 50 pobjeda. Tako da se držim ja lepo ovih Valencija, Panathinaikos i tako to. Ovo je neutralno. Da. Šalu na stranu. Ono što bih hteo ja da pitam vas, kakvu očekujete atmosferu u Monte Carlo? Ne znam koliko je moguće da Partiza napravi, zato što je to idealna dvorana gde nije navijanje na ne znam kakvom nivou, dakle oni ljudi što imaju milijarde dolaze da gledaju košarku, zato što im je dosadno. Dakle, nema tog odnosa u Monaku i prazne su im, obično ona mala dvorana često zna da bude i prazna po ćoškama, što meni izluđuje. Pa me zanima koliko je moguće da navijača Partizana bude u Monaku, onda koliko je moguće da se iz Francuske skupi. Ako neke informacije imate, javite nam, zato što bi bilo lepo zaista da evo ovo pretposlednje kolo, kao što si rekao, Zvezda rasprodala protiv Olimpijakosa, će sigurno biti atmosfera dobra. I bilo bi dobro da se kod Partizana nastavi ta tradicija da navijači Partizana pune gostujuće dvorane, s tim što kažem, ne znam kakav je, da li ima naših gastarbajtera mnogo u Monaku, ali bilo bi lepo da Novak dođe, zato što je Novak otputovao u Monte Carlo i on tamo živi, što da ne dođe na utakmicu ako već dolazi vam. To bi možda moglo da znači Partizanu. Tako da pišite nam šta očekujete vi, da li znate nekoga ko putuje, da li zaista neko putuje. Kuzma, ajmo malo još o prvom meču, dakle Zvezda protiv Olimpijakosa. Pobedom opet nastavlja niz, dakle ovo ne možemo da kažemo ni iz jednog ugla da je nebitna utakmica, šta više. Koje? O Zvezda Olimpijakos, dakle koliko god tih top 8 potpuno je nerealno, niti bilo šta. Niti oni treba da gledaju ko šta igra u tom pretposlednjem kolu, jednostavno igraju protiv Olimpijakosa, pokušaju da još jednom triumfuju, da nastave ovaj niz. Danas je opet 30-ak minuta bilo zaista lepe košarke. Ako uspeju u tome, fantastična stvar, zato što su onda blizu mogućnosti da ostvare 17 pobjeda nije za podcenjivanje. Da li je to moglo drugačije? Zaista 100 puta sam rekao za analizuje i zašto nije. I ima tu stvari koje sami oni treba da vide gde je nastala greška. Neće biti jedini. Ako ne uđe Efes, tražit će gde je bila greška. Ako ne uđe Baskonija, tražit će gde je bila greška. Ako ne uđe Žalgiris, i njima će nedostajati jedna pobjeda. Dakle, sve ima to. Mnogo će biti razmišljenja gde se to ispustilo. Tako funkcionišu stvari, tako je bila ova sezona za analizu nekih ljudi koji su za to kompetentni, ali ja mislim da je divno završiti ligu sa što većim brojem pobjeda. Uopšte ne vidim koliko god da je to. Nekome će ovo biti maksimum koji je ostvario. Možda nije mogao više, možda, mada ja mislim da ima malo ekipa koji u nekom segmentu nisu podbacile, možda je Fener tu negde najčudniji, Fener i Efes. Možda su oni baš ekipe koje su podbacili, od kojih smo očekivali više. Efes definitivno u top 8, Fener će biti ako baš ne izgubi ove dve, pa se poklope neki rezultati koji su zaista u domenu neverovatnoće da se sve tako odigra, ali i to je moguće, pa ćemo vidjeti.
Vidim da ovde pišete, kako ja ne znam, da je najveće ta, Vuk Grbić to kaže, ali on kaže naravno lepo, kako grobari Pariz i grobari Cirih dolaze, to je sjajno. Ali koliko ja znam, Pariz i Monako nisu baš toliko blizu, tako da ovaj, da su blizi čak i neki drugi gradovi iz drugih država. Šal na stranu, zaista bilo bi lepo da, kao što je neko napisao, da 20 grobara će napraviti tamo žurku, idealna atmosfera da Partizan dobije dodatnu podršku, odnosno vetru u leđe, kaže. Kaže da Marko kaže da se ide samo preko kluba da će moći da se uđe. Je li tako? Da, čarterom i preko kluba, eto. Slušaj, ovo će ti se dopasti. Ovo neće, ali ajde prvo taj komentar. Zbog Crvene zvezde pa i Partizana koji forsiraju stranci je neki nevidljivi rezultat, nema mladih igrača, a reprezentacija je zadnji veliki rezultat napravila davne 2003. godine. Pa dobro, ne sjećam se da je baš 2003. godine bio veliki rezultat, ali dobro. Sjećam se da smo igrali tri velika finala i evropsko i svetsko i olimpijske igre sa Saletom, tako da malo si samo pomešao godinu, vratno mišljam na 2002. pošto 2003. u Švedskoj nije baš bilo dobro, ali razumijem te šta kažeš u smislu da treba forsirati više domaćih igrača, pretpostavljam da je to namera. Ali pa i sad ovo, Kuzma, li praziš? Pazim. Brate, gledam snimak neke stare tekme Zvezde, finale Kupa Koraća i kaže Šareni za Kuzmu, ovaj momak je studirao petu Beogradsku gimnaziju. Je li rekao? Daj kadar. A kako studirao? Što bi rekao studirao? Pa dobro. Da je išao petu? Da, da. Pa jeste. Je li rekao Šareni to? Otkud znam, da nisam pa gledao. Pa kako nisi, ne znaš, jeste, da ti nisu javili. Jeste, rekao je to. Pa evo kaže čovjek, kaže da je gleda Šareni, gleda sad utakmicu i kaže da je Šareni rekao da si išao u petu. Pa eto. Istine, rekao i ovde Šareni, pričali Kuzma i on o tom. Da, ne volim kada diraju Marka Vlahovića, evo ovde neko nešto piše bez veze, a Marko je takav car da ono. Ništa, ljudi, ono što treba da kažemo za ove mečeve, koji su pred Zvezdom i Partizanom je i to kako su igrali njihovi rivali. Ne znam koliko ste vi svi uspeli da ispratite taj meč koji je Monako igrao protiv ovog Bolonja gde je Vembanjama, znam da Amerikanci to prate onako sa posebnim nekim šarmom, zato što će on naravno biti prvi pik na draftu, ali ono zaista nisam nikada video da neko šutne za 3 poena. Jesi video nekada, Kuzma, da neko šutne za 3 poena i onda da se... Jesi to nekad video? Nisam. Možda, možda Mabenga. Kuzmin saigrač DJ Mabenga, kasnije Kobe je saigrač. Ali eto, Monako je dobio te meč i to prilično lako, što je za mene bilo iznenađenje, zato što sam mislio da će biti teže, pošto na stranu Vembanjama ima tu pristojnih igrača u ovom Metropolitanu. Kako se zove bre, ovaj Tremont, da li je Waters ili šta je, on je nešto pokidao, ali očekivao sam da će biti malo neizvesnija utakmica. Koliko Kuzma može dan više odmora Monaka da bude prednost u ovakvoj situaciji kada su tri u odnosu na 4 dana pauze, još Partizan ima putovanje? Pa svaka ta nedelja kogod putuje i kogod očekuje uvek si u problemu. Mislim i navike, to, tako, navike u suštini, da nije to ono ko u NBA-u back to back, pa putuješ veče za veče, ali nije toliko strašno. Znaš, jedino što ne mogu da se otmem utisku da mi nije jasan sistem takmičenja. Naprimjer, zamisli ovako. Igraš utakmicu na početku sezone, posle evropskog prvenstva, igraš protiv Reala. Zvezda ili Partizan, sve jedno, kod kuće. Dobro. Oni dok su se tamo pokrpili ovi pojedini reprezentativci, bam, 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 i ti pobediš. A onda te nameste da igraš posljednje kolo kad je Real obezbedio, na primjer, i boli ga uovo, da li će ja pobedi ili neće, i posreći se, da, mislim, hoću kažem, nije Real. Mnogo je bilo pravednije onaj sistem, znaš šta te čeka i cepaš i znaš kad igraš s kim. Ovako nekog stvarno, ja ono nikad neću zaboraviti kad je Zvezda igrala protiv Zenita, posljednje kolo prvog dela i sledeće kolo i prvo kolo drugog dela. Mislim. Da, stvarno je bilo stvarno nešto prilično čudno. Dešava se stvarno da je neko u formi ili nije u formi, onda neko iskoristi ili ne iskoristi, ali neko mi se čini da sve ovo što ja pričam nema veze s mozgom. Da i savršeno boli dupa. Ja mislim da gledaju šta da prasa. Šta ovaj oće kao? Šta on mora u istom trenutku? Šta je bilo? Ko te sad ira?
A, ne, ne, pa kažem, šta ovaj stalno priča, to. Kao ovaj nam remeti nam celu koncepciju. Danas je Kuvajtska, ne Kuzma, ali Kazma igrala, da znaš. Pa to mi je baš drago. Jesi čuo za Kazmu? Ne. Kako nisi čuo? Ali mi je drago. Imaš jedno pitanje od Zvonka. Kaži, ja. Da. Da li postoji šansa da neko sa SK-a dođe na 3x3 ove svetsko prvenstvo u Beču ove godine? I da li ćeš možda to biti ti? Ako budeš da mu sjaviš. Bilo je ranije tih priča da se ide na svetsko prvenstvo, čak je trebalo da uzemo i neku onu komentatorsku poziciju. Neku avio kartu da ne idete busu. Ha. Moram priznati i moram da vam kažem jednu stvar, da su momci iz 3x3 zaista sjajni. Ja ih onako prilično gotivim i mogu da kažem da su uvek izlazili u susret šta god je potrebno, ali konkretno eto jedan primer je taj da kada su bili na svjetskom prvenstvu prošle ili pretprošle godine, rekao bih pretprošle, i sada nešto smo se dopisivali i ja rekao, pa da, uzit ćemo kartu, sport klub će pratiti kartu, ali da vidimo gde će, kaže, ma bre, spavit ćeš sa nama, bre, tu, kaže, de, ono, jedan na podu nije problem. Zaista su ispali ono fenomenalni u smislu dođe, međutim ta neka komentatorska pozicija je bila problem. Sada to svetsko prvenstvo u Beču je od 30. maja do 4. juna, a ja sam siguran da će ovde biti svega i svačega, tako da nije realno da odem, iako jako bih voleo, ali tada će da kuva. Imamo podcast, da ne možeš da ideš. Tako je. Ja znam da bi ti ne volao. Ne možeš da ideš. Čovjek radio sam podcast, ja radio sam podcast. Sad ću i na da odem. Kako se zove momak? Marko. Ne znaš ni gde. Marko, dolazi nije u Beč. Marko. E, nije. Sad neću ti kažem koja. Izbrišu sam nama. Luka, da li bi sada Mozli i Page bili idealni za Partizan, možda umjesto Madara i kao backup Lesoru? Pa ne znam za Page, iskreno da ti kažem. Ne znam, zato što ga nismo gledali u takvom Partizanu. Što se tiče Mozlija, ni to nisam siguran. Prilično sam oprezan što se tiče tih igrača koji su igrali u Partizanu kada je bila potpuno drugačiji sistem. Pitu kada će free bet? Jo, evo ga 500 like. Dajte da pređemo 500 like pa će free bet. Evo ga Sale Ristić iz Amerike. Kaže, podcast se prati na putovanjima. Veliki pozdrav iz New Orleansa danas. French Quarter, Shrimp and Grits i podcast. Moj burazor, ja sam samo dok sam bio u Americi jeo morske plodove. I dakle, shrimps, samo tad. U životu nisam pipio ništa drugo. I u onom restorana Piccadilly, nije? Piccadilly, da. Ne, u Piccadilly. A to nisi jeo, to samo znaš. U Piccadilly smo jeli dobro. Ne znam da li postoji, sale priče, da li dalje postoji Piccadilly. Pre 20 godina smo uvek kad godim u New Orleans da igramo, igli smo tamo. Ali posle kad budemo pričali o ženskom finalu LSU i Iowa, kada se budeš ti istakao, hoću da kažem, suđenje je bilo katastrofalno. Govorimo finale ženskog koleđa. Ima tamo neki deo, kako su jako vidni. Slušaj, nije stvar za zezanje. Znači, katastrofa. Izvini. Ne, odbilo ti kažem. Znači, katastrofa suđenje, a 100% su najbolje sudije, 100% nema nikakvih beka pranji kojih ovde sigurno ima na svim nivoima. Najeli se šrimpova. Šta je? Najeli se šrimpova. Šrimpova. Samo si ti zeze, ali vidio si Forrest Gump i baba šta su napravili. To jest Forrest Gump bez babe. Baba. Dobri baba. Ćete li mi pustiti momci da završim ili samo o šimpsovim? Te dok da kažem za sudije. Ja kad sam bio na koleđu, ali nije stvar za zezanje. Tamo... Ko se zezne? Oćeš, pa ti se smeješ sve vreme i unosiš mi nervozu. Ali tamo kad napriš jednu grešku, tamo si ga najebo. Znači ja sam jedan čas sam prijavio koji nisam smeo. Oni te šalju, ti lepo, čovjek se smeje, neće da pričaš. Ali ja mislim da si... Brišu te iz datoteke te brišu. Imaš neki da napravio grešku? Naravno da nije, zato što su svi tamo imali te savjetnike, ja sam išao, sam se posveđao sa ovim. Ma kažem ti, brišu ti... sve, moraš, ne postojiš. Ja prijavio logiku, ne može logika, on ti briše i ne znam šta ti još briše. Ma sistema te gasi. Ja kao, nije ono, hoću ti kažem da nije bilo ono, ja došao kod trenera naviku na ovde srpske fori, kao, trenera, možemo da provučem. Kaže, si ti normalan? Pazi ovo, kada sam izgubio kofere, ja pitam ovog asistenta, rekao, jel možeš ti da mi pomogneš ovde, da mi staviš samo šta sam izgubio? Kaže, ne sam ja to odiram, ne mogu da stavim da si ti dva šorca, tri šorca. Znači, oni se bukvalno od bilo kakvih pozadinskih radnji, malverzacije, bilo čega. A mi ovde vi kako petljamo. Ne sam se smijen. Ne, čovjek me nestati. Ja sad kad budemo došli do Caitlin Clark i ove... Samo nemoj da njih dođemo. Ajde, Andrew free bet, ajde, ispucaj.
Luka, gde si bio na Barceloni? Na Barceloni sam bio tamo iza, trebalo da budemo ovamo gde su novinari, pa sam bio ovamo iza novinari. Pomerili su me zato što su tu sedeli svi novinari, tako da sam sedao onda u onom prvom redu iza novinara, dakle, iza ovog koša koji se vodi kao da... U prvom redu iza drugog reda. Da. Ima Piccadilly pola sata odavde, možda sutra odavde pred utakmicu. Ekstra. Luka i Kuzma, ja sam iz Kumanova i pratim svaki vaš live i redovno idem na utakmice Partizana. Kada dolazite u Kumanovo? Dolazimo, ne znamo kada se završi sezona, pa će biti prilike. Luča, Uroš, pokušava... Gde smo stali? Šta sam teo? Teli smo ovaj... free bet, hoćeš ti free bet? Ne mogu ja, ti ćeš. Kako ne možeš? Ne, ne pada mi ništa na pamet. Ti imaš tu pa kako neke meni poeme. Pada svaki podcast? Pa gledaš, tu gledaš nešto. O, pa gledam, znaš ti koliko ovde ima stvari koje ti skreću pažu, ali ajde. Za, pošto Partizanovac ima više prvi free bet je sledeći. Napišite koje ekipe i kojim redosledom su protivnici Partizana do kraja ABA ligi. Dakle, kojim redosledom, dakle, N, koliko utakmice ima i ko su protivnici Partizana u ABA ligi. Znam da to ne možete, vi koji ne znate, da izgooglate brzo, zato što će ovi koji znaju da da odgovore, a moram priznati da mi je jako žao što u ABA ligi nije veće posjećeno, dakle, jeste Partizan delio karte protiv CDVT Olimpije i kažem, baš će biti drago da vidim da li će svi oni novinari zbog kojih nije moglo da se sedne, novinari, da li će biti protiv OK, plašim se da neće. Luka plaži, kaže Kuzmi da pogleda Instagram DM, poslao sam sliku tebe sa Barse. Stvarno? Da, ali sad ti ne može da vidiš. Ne, pa sad ću. Nikola. Luka, podsjeti Kuzmu da pomene Beočin. Šta da? Da pomeneš Beočin. Da po... I Gokea Zadar budućnosti je tačan odgovor. I Vugrbić, naravno, ko drugi. Ko ti je rekao da pogledam? Nikola. I Gokea Zadar budućnost, Vugrbić prvi, Ilija Živodinović drugi. Stvarno će misliti ljudi da nameštamo. Vuče, znaš, naravno, luke.kuzma@gmail.com. E sad, Miksa, možda ugasiš i ovaj pol. Slušaj ti, smevac, što mi se smeš, ovdje kad pričam o svojim životnim problemima. Hajde. Slušaj, koji je odnos, o čemu vole najviše da pričam? Šta misliš o čemu? O Juba ligi. Da trebalo da stavimo Juba ligu. A što si ugasio, Miksa, stvarno, a? Ne misliš, što si ugasio, ne mogu da ga vidim ovdje. Kako ne mogu, svega mi. Ma scrollujem, evo neće scrollujem. Au. Opet nešto gasi. Evo, šalim se. 86% Euroliga. NBA 7%. ABA Liga 3%. Prelazimo odmah na NBA Ligu. Euro kupi KLS ukupno 2%. A šta najviše žele? Čovječe, jel ti razumeš ovo? 86% Euroliga. 86%. Da. NBA 7%. Opa, Winet. Winet Kuzmi, ABA liga, Eurocup i KLS pa, ali manje stavili, od NBA. Ali nismo stavili i UBA ligu. Ponovo pol. I ponovo svi koji su se isključili među vremenu. E, daj ponovo pol. E sad, nemojte da ste glasili za UBA ligu. Ako... tako, pa je. Nemaš mi se daješ ponovo pol. Ali dobro. Idemo ovako. Što se tiče, ima ta slika mene sa Barci ili nema? Ne mogu da nađem zato što ne znam gde je poslao. Nisam jeo laufere rakove sa šlagom dok sam bio u Aliku. Tamo sam uglavnom jeo Mac. Zato što kada odeš iz Srbije, na Slusenu je bio McDonald's. I kada odeš iz Srbije gde je Mac bio ono bog i batina, tamo odeš, tamo Mac gledaju kao ono sve rade skinsi tamo i neki prljavo od ozlava. Tamo je Mac dostupniji, tako da sam uglavnom jeo u McDonald'su, ali moj brat je radio u restoranu koji se zvao Leonardo i više ne funkcioniše, tako da sam tamo često išao, italijanski restoran koji je bio zaista fenomenalan. Odmah pored je bio gay bar i to je moj prvi kontakt sa... Što smiješ tamo? To je bio moj prvi kontakt sa... dođeš iz Srbije gde se ono gde ja otišao 2000-te, a oni pored sve se nešto smeškaju. Jer ko šta je ovo? Kaže, ba da je ovde normalno. Kako dobro. I tako. Sad će nam zatvore podcast. Dobro. Luka, tvoja i Kuzmina prognoza za par od četvrt finala Euroligi. Partizan, Barsa. To je moja prva prognoza. Imaš ti neku prognozu? Ne, ima još mnogo da se igra.
bit će tumbanja i neće zadržati ovaj trenutni raspored. Ma bre, sve se zna unapred, nema šta. E pa sad neko zna, neko ne zna. Kaže, dajte neki free bet što se ne može naći na internetu kasnije, normalno nema šanse da budem prvi. Pa znaš šta, mislim da je problem što nije samo do interneta, nego do toga što nekome ide taj stream brže. Ja sam razmišljao o tome da budu neki free betovi koji su u stvari pogađanja. Dakle, da sada, tipa, to smo već radili, tipa, koja je Kuzmina omiljena knjiga, ili šta je već pomenjao, koju si knjigu pomenjao, autostoperski vodič, ili koja je omiljena serija, da, dakle, tako malo ubacimo neku foru, zato što ovako stvarno delo je da isti ljudi dobijali. Šta da radimo? Ajde, nešto ćemo, radit ćemo na tom. Luka, ili imaš neki Partizanov dres? Pa imam iskreno dresove, s tim što ih već dugo ne nosim, nemam gde da ih nosim, iskreno. Prebije neko tamo kod mene u kraju, ali šal na stranu imam. Kuzma, zamisli broj od 1 do 1000, pa mi udri. Da, Vuče, znam da je ovo što se tebe tiče išlo iz glave, tako da nema šta. Kuzma, li imaš nešto da kažemo što se tiče ove Evrolige, osim da kažemo koji su parovi? Dakle, u četvrtak kada igra Zvezda, Kuzma prenosi Zvezdu, ja prenosim Žalgiris u isto vreme, 19 časova. Možeš, ti iz Pionira, ja iz kabine 4. Da, bitne utakmice za jedne i za druge. Zvezda, pričali smo, Žalgiris da ostane u trci, čeka kiks Baskonije. Gledaju Partizan, koji može to da reši u sledećem kolu, pa da gleda koliko god hoće. A interesantna vest dolazi baš iz Litvanije, da su naturalizovali playmakera, Litvanci. Kina Nevas. Jeste. Jedan povređen. Poslednji smo bastion. Poslednji bastion u Evropi. Dobro, sećaš se detalj u sedniji, kad igra za Žalgiris, da su gledali kao svog, tako da Nešćem se. Kako se nećeš kada Divac igra za Zvezdu, to se nećeš. Ma koja veza sad tu ima kao svog, nego hoću kažem naturalizovali su ga za reprezentaciju. Pa mislim da je bilo priče ranije. Ovo je sad prvi put što se tiče. Prvi put kažu, da, tako pišu, jeste, da Litvanci nisu imali. Neće ne se plasiraju, sad ćeš. Dobro, momak je stvarno pokida. Ako je nekog trebalo njega na poziciji playa, što se tiče Litvanaca, sada kada su otišle ove stare Kajle, poput Kalnijetisa i ostalih, očigledno da im fali. Ne bi ga na turu zavali da on. Fenerbahče Efes. Fenerbahče igrao danas. To je turski derbi. Efesu i dalje veruju da mogu da... Efes je po kladionicama, što sam vidio, kao veći favorit da osvoji Euroligu od Partizana. Ali dobro, mišli da će tu da bude nekog popuštenja kao turski klubovi, pa da sada Fener pusti Efes. Ne može Fener da pusti Efes jer ima 18 pobjede, ali tako? Ma da, ali svejedno, Fener je siguran i smo rekli da ta tumbanja ništa ne znači. Fener ne može da ima prednost domaćeg terena. Ne može? Da, tako može da ima. Ispadne? Ne može da ispadne nikako. Sa dve pobjede? Sa dva poraza? Ha? Sigur? Prilično. Stanje na tabeli ti je sledeće, moj vlajko. Ajde. Fener šesti je, što kažeš, možda ispadne. Fener je šesti, ima 18 pobjeda, ali tako? Da, imaju dva poraza za red. Pa da, iako izgube... Pomešaj mi se Makabi. Makabi je peti, da, 19-13. Iako izgube dve, a idu, dolaze Zvezdi i igraju sada kod Efesa. Ne, oni dočekuju Efesa. Pa dobro. To će baš biti drama. Pa da, bit će drama. Nekom iskreno drago što ti turski klubi onako moraju jedan preko drugog da se bore grčevito. Pa nisu oni, prošle godine su baš u ratnom stanju. Tako da sigurno neće biti popuštanje. Da, ali generalno taj upliv turske košarke, turski sponzori, sve, to je neko malo bilo iznenađujuće, u smislu odjednom pa kao jeste, se, ali... sećaš se ono Douš, pa ono... Ali jednom bilo novca, pa sve to funkcionisalo, jest. Pa... A mene ste neko pogrešno da imam bilo šta protiv Turske ili bilo čega, ali generalno ne pamtim ih kao neku silu što se tiče bilo čega. Sećate se Efes svoje vremeno, ono Planić kad igrao, kad je dao onu trojku za pobedu sa preko 3/4 trenama, bilo bre 20 ljudi bilo u dvorani. Efes nije imao publiku, da. Mnogo ranije, mnogo pre njih su imali Bešiktaš. Kao što sam se setio, možda sam to pričao ovde, ali sećaš se onih godina kraja 80-ih, 90-ih, pričali smo da o tome prošli put, pa nije bilo Olimpijakos, nije bilo Panathinaikos. Imao si Aris, imao si Paok, imao si Ajek. Imao si Marus jedno vreme, imao si Iraklis, imao si svašta nešto. Nisu bili toliko moći. Kao što Barcelona u futbalu za klince ne znaju da nisu postojali 50 godina. Kad je Real bio x puta prvak Evrope u futbalu.
Hoćeš tu temu, imam jedno interesantno pitanje. A 909. kada je... Ali bez zezanja, koliko si bio upoznat sa istorijom klubova za koje si igrao? Ne govorim ovih klubova koji su trali po 3 godine. Ali recimo kada si odlazio u inostranstvo... Ja nemam te klubove. Ne, ali ozbiljno, sad ti odeš negde u Patru i odeš negde u Belgiju i sada ipak taj Spiro u Šarloa je imao neku tradiciju. Da, ali, ali prosto mene stvarno nije zanimala belgijska tradicija košarkaška. Pa nisam treba njih nekada... da zanima kad dođe Amerikanac ovde u Srbiju, ono što su pričali Korać i ostalo. Misliš da oni on treba dolaze u zemlju koja se koja je izmislila košarku za ovaj deo Evrope. Da. Pa onda treba. Ovi nisu izmislili ništa. Izmislili su Spirova. Ovi što su svapu dobili u kvalifikacijama. Pa da, oni su izmislili Spirova i u, u Šarloa imaš ove figure ogromne, Taličnog Toma i Spirova. Igra Talični Tom tamo, a? Talični igra 2 godine, da. Da su braće Dalton igrali oni. Pa oni nisu, oni su igrali iz Osten. Da. O, ja. To bi moglo da bude freebet pitanje. To, to ne može niko da pogodi. Da. Evo, kaže, ako Fener izgubi obe, a Efes dobije obe, ovde sad pišu ide se, da. Efes, ispada Fener. Ili da Baskonija. Ja slažem se da su to potpuno nenormalne, ovaj, neverovatne ovaj, stvari, ali su moguće. Tako da, bit će zanimljivo. Još mečevi koji se igraju u četvrtak da, su sledeći. Stali. Da, pa tu si me prekinuo, tamo sam bio u nekom nalogu. Zanos, jest. Valencia Virtus. Deš. Ko je sto kante je? A? Ne sad ta muka. Sad mogu da sad kažem. Evo, da škola, nemoj Luka da kažeš zato što će ovaj da nas dobije. Sad muka da odigraš. Kakva pazi, Valencija koja do utakmice znači sa Zvezdom ima šanse da ide u top 8. Ej. Kada kažeš kante, mislim na kante na nivou Euroligi. Imaju šanse da idu u top 8. Do utakmice sa Zvezdom. I onda gube dve lagano. A pazi, toliko su zla naneli ove sezone timovima koji su dobili ono na... na... Jeste. Kada ih i Makabi dobio tamo prenosio, Virtus mi je potpuno iznenađenje. Ali pričali smo na početku sezone kako ta tranzicija iz Evrokupa ne mora baš da bude dobra. Kupiš, ali... osviš Evrokup, još kupiš sve što možeš sve kupi, kupiš, sad da. Ti ajde kao nešto. I ništa. I uzmu trenera koji je osvojio evropsko prvenstvo i ništa. Pritom i publika, ok. I pritom samo stice okolnosti jer oni su ušli sa jednom sezonom. Oni su po pravilu Evrolige je trebalo da budu bolji od drugog osvajača Evrokupa što je bio Monako da bi opstali. Tako da, ovo im je nagrada, ozbiljno dobro. I slažem se s tobom, žao mi je, ili već s tobom, ili s Darkom. Darko, s Darkom sam radio, žao mi je što ne ispada poslednji. Zaista mi je žao. Da, mislim da bi to dalo poseban šmek. Ja mislim da, da bi dalo šmek. Tri ekipe, pa čak i da se smisli ono kao ta država gubi tako nekog. Tako je, makar na nivou nešto, toga. Nešto pa da kažeš da ti neko kaže, ej, ajde tamo čovječe, da viš. Ali ovo da budeš baš takva ekipa koju... Ej, ta posljednja četvrtina proti Zvezde, ne znaš što je Zvezda igrala straobalno ili ja navio za Zvezdu, ono nije nivo košarke koju poznajemo. Ono je razbibriga jedna. E, Evroliga baš to ne treba sebi dozvoljava. Kuzma, islandska ženska košarka trenutno je play-off Keflavik-Njardvik. Koliko je? Igrao sam na Keflavik. Samo ako je Ulkersen igra. Olkerson igra uvek. Ono uvek igra. Luka koji je NCAA u 3.20 priče i do 3.19. Da, finale je u 3.20. Kuzma, imaš nešto protiv da ovde... Imam svašta čekaj, protiv. Čekaj, bremo, nismo rekli sve meče Euroligi. Pa, ne, zato sam protiv. Samo zato, jel? Ti si uvek protiv. Real Bayern. Kako će Real da stotku ovaj Bayernu? Real Bayern... Koji se kladite. Dakle, kladioničari. Real 100... plus pojena Bayernu, ako ta uopšte opcija postoji. Ja mislim da uopšte neće da jure. Oni su među četiri, pa su među četiri. Ako su roviti, ako imaju povređene, sve će to da šlepaju. Znaš zašto mislim? Zato što igrači koji čekaju svoju šansu sada, a koji su ekstra klase i koji dobiju sada koji? Priliku, pa svi su igrači u Realu ekstra klase. Ali bez zezanja. Dakle, sad kao što su Musa i Hezonja pokidali u Beogradu, što ne bi pokidali tako protiv Bayernu. Igrač je opušteno jedan i drugi, tako da ovaj... Igrač je opušteno sigurno. Bayern nema šta da izgubi, igrač je opušteno. Igra protiv Reala. U Španiji, ja? A da. Dalje, ko još ima? Baskonija Asvel, poslednji meč. Baskonija koji je veliki favorit, ali ja negde mi kaže, se javlja da Asvel onako... Ono. Da, da, da ja sam poten od Juri 9. pobedu.
Da, da. Da, da, ovde je sad pisao, samo da im ko. Šta kaže? Pa ovo što kaže, ili da Baskoni izgubi obe, a ja zaboravio da oni igraju protiv Asvela. Mislim, stvarno to je... Da, Asvel bi, kad bi mogli da ih prebace u Evrokup momentalno, istog trenutka, to je bilo dobro. I u petak Partizan igra i zatvara ovo kolo protiv Monaka u 21 sat, a igraju još, Kuzma, jesi spreman, Panathinaiko Salba, to će biti baš derbi onako dobar. Derbi, ozbiljan. Sprema je, Panathinaiko se sprema, Kante, znači, sprema se za Beograd, da pobedi Partizan. Pa, ljudi, ja kad kažem da je neko Kante, ja stvarno se iznervam zato što zaista od tih klubova očekuješ više. Alba počela 3-0, Alba će u play-off, evo, to je ta sezona, složen se kockice. To je jedino što više očekivao. Otišao Aito, pa je ostavio Gonzales, tamo njegov druga sezona. To od prvog dana nisam očekio, bez obzira na 3-0, jednostavno ne verujem da to može da prođe i ne može da prođe. Ima jedan zanimljiv moment sa, od pre neke utakmice, kada igrači Albe daju auto koš. Si vidio to? Ubace sami loptu u koš i umiru od smeha i trče napad. Znači to divno je? Nisi njihov stres, nula. Level zero. Znaš kao, dali smo autokoš. Kako smo blesavi, nema veze. Koliko imamo pobjede, nema veze. I sve u redu. Ozbiljno dobro treba razmisliti gde nastaviti karijeru da si danas igrač. Ja bi jurio Albu. Yes. Molio bih Boga da me uzmu. Dobro, tamo stvarno ono što kažu da su bre ugovori najsigurniji. Igraš bre u miru. Ma bre. A? Dobiš lovu, igraš pred punim tribinama, sve lepo. Či Belin tamo gde god, bre, uvijek su ono pune tribine, svi stoje, onako komentoli, ovako ta, tapšu celu utakmicu. Da li si pobedio ili izgubio, nije bitno. Ako si pobedio, super. Ako nisi, nema veze, idemo posle na pivo i kobaje i Roka i Miško. Kuzma, šta ćemo da kažemo za ove mečeve o Fibrinu Ligi šampiona. Ja se lažem da tu ostanemo nešto. Da, tu treba da... Ja i dalje volim taj naziv. Gile igra protiv Ajka. Gile igra protiv Ajka je divna stvar, što mi navijamo za Gileta i to je divna vest. Inače, sve ostalo... Ne Ma, muku muči, ne igra Speedy Smith, ne igra Levi Randolph, ne igra... Došao je dotle i sad igra s kim može da igra. Nema tu sad šta. Ne igramo ovaj novom Dorac celu sezonu. Navijamo za Gila. A ko je drugi par? Koliko uopšte parova ima? Drugi par. Unikaha Mursi igri u španski. Španci derbi, da. Dobro. Tu Unikaha realno. Da. Vice šampion španskog kupa. Da, da. Kako si im pokazivao telefonom. A Tenerife, bato, slavi se na Tenerifama. Ne postojeći kup. Evo ti, hoćeš Švabu, Bon Strasbourg. Šta misliš o tom? Ne mislim baš ništa. I pa je sad četvrti par. Pošto su bili jedni Španci, ko sad igra drugi? Dva Italijana. Tenerife, Mares. Opet Španci? Opet Španci. Pa oni svi igraju, ili ima neko da ne igra u Španiji neki kup? Izgleda da nema, da. Tako da, ljudi, to je to što se tiče svega ovoga o čemu smo pričali. Sada ćemo, Mikse i ja, da pričam malo o... E, samo hoću da spomenem film, pa da odem da spam. Ovo živiš stvarno? Neću. A? Neću, zašto Mikse i ja kada krenemo? Moramo snimati one live, što si obećao, ne znam iz kog razloga si obećao. Sa što nešto obećaš? Zato što volim da obećavam, pa da onda to ne ostarim. Osta ljudi misle da ću da se ošićam na čelo, a ne znam je for. Ja moram kod frizera da idem i da mu kažem do kraja. Nula gore, nula sa strane. Zamisli to. Pa kao. Ajde, šta si hteo? Nešto si hteo? Jesi spremio neku muziku? Spremit ću dok ti kažeš film. Ajde, kažeš film. Oblaci su čovjek koji je leteo u oblake na nebu. Da priznaj da ćeš tako nešto tog tipa. Ti voliš te umetničko nepoznato. Hoću jedan koji je ostavio ovaj ozbiljan utisak na mene, mada mi sad više nije simpatičan kao tada. A radi se o Rođenim ubicama, ako si gledao jedno od majestralnih izdanja. Woody Harrelson? Da. Kako nisam gledao. Woody Harrelson nije, kako se zove devika? E, zaborio sam. Opa, bat. To on iz petprčkih priča. Da, sve znam. Mislim, znam šta je iz petprčkih priča. Pa da nije ona ćerka od Harvija Keitela da glumi sa njim tu što ide pa ubija. Možda i jeste. Opa, u svakom slučaju, da, Rođene ubice, Oliver Stone, posle ozbiljno dobrih filmova i uopšte sve što je napravio nekako ima dobru priču ovde. Kažem, tada kad sam ga gledao, kad je izašao, bilo mi ono da li je moguće neko da je napravio, a sve malo težak, znaš, malo mi previše nasilja, valjda kad uđeš u neke godine, pa ti više nije podjednako zanimljivo, ali pogledajte filmove Olivera Stone-a, nema lošeg. Živ li je Oliver Stone? Živ. Čak pogledajte i taj poslednji, vrlo interesantan dokumentarac sa Castro. Si gledao? Ne.
Sa Kastrom ili o Kastru? O Kastru. Pa se sa njim snima. Ozmi? Da. I ide sa njim baš, Neburazir. Sa njim, Neburazir. Fidel. I zove se Fidel, ja mislim. Ili El Comandante. Ne sam školova. I pazi foru. I ima na kraju odjavna špice kaže, dogovor je bio da snimamo 4 dana ili 7 dana, ne znam koliko su snimali. I kaže, uz pravo da prekine kad god želi snimanje, kaže, nijednom nismo prekinuli šta smo snimali. Ali pogledajte film, zato što Castro deluje kao potpuno savršeni glumac. On svaku svoju grimasu namešta, on uživa u svemu tome i priča o nekim neverovatnim stvarima, o doživljajima potpuno drugačijim od onoga što mi znamo. I vredi pogledati, mnogo dobar film. Juliette Lewis, kažu da se zove. Eto. A glavni glumac u Castro... Kaže... Či mene petparačke kao... priče, mislio sam bre na od sitanja do sumraka. Do sumraka, pa da, zato tu Harvey Keitel još rekao, De Wolf ima čerku. Šta umor mi radiš? Svoje. Sad si kao umoran. Yes, well. Ništa, sad ja moram muziku. Ljudi, sad ću da vam kažem ja ovako. Dakle, soundtrack iz filma Rvač. Nisam gledao to, čoveče. Rekao si mi da moram Nisla da Rvač? Nisam. Gas, pa miksa, pritisni to dugme i nikada se više ne vidimo. Iz onih 7 dana, 7 noći, 7 godina. Kako se zove onaj film? 9 i ponedlje. Daj. I evo te na šta liči čovek. A dobro, sad, ovo moraš da ogledaš zašto je remek delo. Kako si znao da sam mislio na 9 i ponedlje? Kako ne bi znao? Pa kad sam potpuno pogrešio. Dakle, Bruce Springsteen mi je dao tu jednu pesmu gde je Bruce Springsteen u svom elementu, verovali ili ne, ta pesma... koji mi je dao, mislim, za džabe. Ja mislim da ima 1000 pregleda na YouTube-u. Verovali ili ne? Odlična pesma. 1000 pregleda? Ma da, ja nešto kad sam puštao sebi u kolima, kažem ti official. 1000, evo, ko što mi imamo sad u live-u. Manje nego mi u live-u. Ovo, baš ćemo poslije kad budemo u live-u, Instagram i sve. To je hitičin. Ali tako je bilo pre jedno 3-4 godine, tako moguće se sada promenilo. Ali, ovaj, bez zezanja, sve pesme sa tog soundtracka su dobre. I... za vas koji niste baš svoji kao i ja, slušajte Olgu Peretrajko. To je šta? I sad tajace. Sad tajace. Ali imamo još nekoga u live. E, svi gasi i bacio kompjuter i gospod. Ojh, dana mi prija opera i Olga Peretrajko, ako izgovaram to kako treba, je ruska operska pevačica koja je tu negde moje godište i koja razbija. Tako da ovaj, to pustim u kolima kad sam sam i onda pustim malo jače i onda na semaforu gledaju belo ljudi, a ono odjekuje ovaj glas. I, verovali ili ne, za vas koji volite Sopranose, se epizoda kada Tony Soprano i Krisijeva devojka imaju šatru aferu. Dakle, on i Adriana, kada oni imaju saobraćajnu nesreću, pa se sve izdešava ono sa njim i sa Krisijem, celo čudo. I onda, na kraju te epizode, kada se svi izmire, sede za stolom i jedu i u pozadini ide ovaj, ta italijanska pesma koju je najbolje izvela prema mojom mišljenju Olga Peretrajko. Čak mislim da je možda i njen glas kada je bila mlada, tada imala 20 i nešto godina. Tako da, ovaj, ako mislite da nisam normalan, Kuzma mi je ovaj rekao da ja smislim muziku, pa vi vidite. Milan Jeftić donira i kaže pozdrav za najbolji dvojac. Bez kormilar. Kormilar. Pretjatko, kaže. Pretjatko. A pa nju si mislio? Da, nju. Nisam čuo za tu donatorsku akciju, ako je, pošto pretpostavljam da je fora. I sada dolazimo do Amerike i malo više ćemo se zadržati na NBA ligi da bi onaj live Instagram koji spremamo posle, da bi se bilo, to onako... Bilo u dva sata. Samo zato ćemo se zadržati više. Mikse, pre nego što pređemo na NBA ligu, samo malo o ovom meču koji je odigran što se tiče ovog NCAA finala koledža, pa ćemo onda posle NBA ligi malo da pričamo i o ome što nas čeka u 3.20. Ode Kuzma, ti imaš i one, kako zove, one ABBA fantasy i ostalo. Nije nam poslao Marko. Nije poslao Marko. Marko, ako si tu pošaljeno, što je frizura? Frizura razbija. Ljudi, ja zaista pratim malo WNBA i generalno žensku košarku.
volim da pratim, to mi je ostalo iz Amerike zato što je naš ženski tim bio jednako zastupljen kao i mi u smislu odnos prema njima koleđa, ne što se tiče navijača i svega, bio poseban. Tako da ovo što se dešava sa ovom Caitlin Clark sa Ajove ili Ajove, kako bi mi rekli, i sa ovom, to nek bude free bet pitanje. Neko je rekao, ajde nek bude free bet pitanje koje ne može da se nađe na internetu. Devojka koja je najbolja košarkašica LSU-a je radila ovako Caitlin Clark kada su uzele titulu, kako se zove ona? Njen mlađi brat igra na Marylandu i trenutno je dečko, ja mislim, freshman ili završio, sad je, da, završio freshman sezonu. Dakle, koja devojka radila ovako, you can't see me, što je Caitlin Clark radila ranije, ko odgovori prvi dobija drugi free bet? A, Kuzma, kako sam smislio, a? Pazi, fenomenalno. Dugo nije bio ovakav free bet. Ajde, idemo sad. Ko prati, ovo, nije Jasmine Carson, kao što kaže Ilija Živadinović, nije ni Sue Bird, nije ni Cooper, tu sam vas čekao. Nema, dakle, to je bilo i sada u finalu, dakle, devojka koja igra za LSU, visoka je 191, dolazi iz predgrađa Baltimora i prozivali su je cele sezone kako Angel Reese. Bravo Milane Milanoviću. Miki, šalji, sa velikim zadovoljstvom ćemo ti proslediti free bet. Angel Reese, s tim što ja mislim da će Caitlin Clark biti najveće osveženje u ženskoj košarci nakon dugo vremena, već je potpisala neki ugovor koji ne bi smela da potpiše, ali neki 3 miljevi se obećavaju. Dakle, ono što ona radi je zaista nestvarno i bit će zadovoljstvo gledati je na nekom višem nivou. Dakle, devojka kida. Ali ajde, se ne zadržamo više na tom finalu. Pričat ćemo posle na ovom finalu koji se igra između UConn-a i San Diego State-a. Umeđu vremenu, Miksa, NBA Liga, kao što je to obično slučaj kada se igra finale NCAA-a, NBA ligaši odmaraju, međutim tamo se dešava svašta. Ono što ljudi vjerojatno najviše zanima, to je taj triumf Denvera koji mene ozbiljno plaši, triumf Denvera protiv Golden State-a, gde su se istakli i Porter i Mare i sad oni kažu, eto vidimo da može bez Jokića, sad će mi na. Moram priznati da bih više volao da su izgubili nego da se ovako završilo, zato što ne znam da li je to dobro za Denver u nastavku, ali Jokić ne igra, jel tebe to iznenađuje? Kako misliš? Pa ne, iskreno. Pa nije igrao već neko vreme, ali to što su oni dobili polupani Golden State koji mu ne igraju tri igrača, meni ništa ne govori o tome da je kad sa ekipa je kompletna i oni mogu bez Jokera, šta više govori, da jedva mogu bez Jokera, jer su mnogo viši i duži što se tiče raspona ruku od Golden State-a, jedva je bilo. Znači, Clay da je pogodio u posljednju trojku, bilo bi pakujte se momci i doviđenja. Znači, da. Jedan šut je delio ekipu koju fali Wiggins, koju fali Iguodala, mala minutaža za Paytona, drugog juniora kako god, tako da ono, nije to ona ekipa od prošle godine Golden State, a Denver je bio samo bez Jokića i opet je bilo teško, bilo je onako u šta, 9 poena ja mislim da je bilo, 9-0 ova serija neka u finišu, da. Ako se ne varam. Miksa, da ajde, bukvalno da malo zakačimo sve ove timove. Hoćeš da kažemo ko je eliminisan definitivno iz play-offa? Ajde. Pošto imamo Houston, San Antonio, Portland, oni sigurno neće igrati na zapadu play-off. Utah ima 36 pobjeda, Oklahoma se ušunjila na 10. mesto za play-in sa 38 i Dallas ima 37. Znači, Dallas je onako u nekom padu, ali još uvek postoji šansa. Znači, bukvalno da se bore sa Oklahomom za to 10. mesto. Koga bi više ti volao da vidiš? Dallas, naravno. Mislim da Oklahoma je talentovana ekipa mladih atleta. Znaš. Da. Ne verujem da nešto mogu da urade. S druge strane, Dallas bi mogao nešto da urade kada bi malo timski više počeli da igraju. Mada nema tu nekog pravog tima. Jako je teško i da bude tima kada se ono, toliko stvari menja i ne možeš ti za mesec dana da promeniš i filozofiju i ekipu, sve i da igra bude savršena. U stvari može, ali je jako teško i jako retko. Kuzma, pamti ovo pitanje. Dajte neke filmove, neke thriller, drame, kriminalističke misterije, nešto tako. Sad ti to... Sad ja pamtim, sad ću ja razmišljati. Šta vi pričate, sad ću ja razmišljati. Jeste, to radi John Cena. Sam pričao ovde kad su bili catchi u Beogradu, kada nisam smeo da izđem na ciklonu. Jesi, pričao. Što je pljuno. E, aj ti malo BFC-o, da vidimo kako je bilo tad. Jesam ja pričao nekada. Ovde ovdje, nisam. Samo u onom jednom podcastu, broj 54. Mix up.
Ajde da te pitam ovako. Mnogo ima pitanja o Wigginsu, šta se dešava, i moram priznati da sve opcije koje sam čuo su zaista katastrofa, šta god da je od toga istina, a možda ništa nije istina. Zaista mislim da je tom dečku jako teško. On se sada vraća posle te neke drame, neki 20-ak propuštenih utakmica. Luka Dončić je sam rekao da ima ovaj neke probleme van terena. Kuzma je pričao o tome, i to su u onom kultnom dokumentarcu Last Dance priča, dakle sve što ti se dešava van terena, ti na terenu možeš da budeš potpuno fokusiran, znamo ko bi kako je prošao kroz onu fazu silovanja i sve. Jel misliš da je danas mnogo sa tim društvenim mrežama, da mnogo ima taj uticaj sa strane? Vidiš šta se dešava Kairiju i sve, i to nekako utiče bukvalno i na cele ekipe, mislim na celu sezonu, šta je Kairi prošao, pa igra, pa ne igra, pa vakcine, pa evo to isto je bilo vezano i za Wigginsa. Bre, tu mi se čini da nešto vreme mnogo malo košak ima u posljednje vreme. Pa ima, znaš, a ima malo i sa medijima koji isto sve to napumpaju danas mnogo više nego što je bilo nekada. Mislim, evo Last Dance, pa vidi šta je radio Rodman. Zamisle ga u današnje vreme da on u sred sezone zapali burazer u Vegas. Šta bi se to desilo, koji skandali? Naročito da izgube neku teku. A nije na 48 sati, kao što je običaj, će biti 48 sati. Pa nego, mora ovaj da ide po njega, pa to bi brujalo na svim društvenim mrežama. Onako, šta je bilo? Vesti i novine. To je bilo nekad o čemu mogla se piše. Danas može da svako ima pravo da da svoje mišljenje na svakoj platformi. A platforma, hvala Bogu, ima koliko hoćeš. I onda se onako stvara pritisak, iskreno, mislim, ti ja viš kako smo glavi, mi ni nemamo to, ali neki igrači imaju i gledaju to. Znači, a ja planiraš da se nekad upustiš to? Ma ne. Ne, pa gle, ja sam imao jedno vreme i skapirao sam, nije to za mene, gubim vreme. Ono, stvarno, mislim, ljudi ovde koji prate, koji su izvalili, koliko me zezete da ne spavam, ja i ovako jedva bre stignem, da imam još dva sata da palcem tu nešto mrdam i gledam i čitam i da me zanimaju tuđe mišljenje. Ono. A imao si da Facebook ranija, tako? Imao sam, da, neka. Pazi, neka sam morao da imam, jer sva organizacija oko sporta, treninga, playbooka i sve to nama bilo u grupi na Facebooku i onda morao si to da imaš radi komunikacije. Ali čim je to se završilo, igračka karijera, gasi ne treba. Tako da, jako je teško, znaš, i sad mislim da igrači nisu, da su malo labilni, da nisu jaki u glavi kao što je to nekada bilo. Mi opet pominjemo ovde Jordana koji ono, ima laserski fokus, Kobe Bryant, koji, što su nam zemaljci, koliko ih ima realno takvih, takav se rodi jednom u 10-20 godina. A pazi, sad kada pominješ njih dvojicu, čuo sam nešto što je jako dobro, što je Barkley rekao i mislim da sam pomenuo ovde u podcastu, da LeBron nikada neće biti na nivou ove dvojice zato što je on dobar tip. A ovi dvojice su bili ubice u svakom pogledu, ubice i za saigrač i sve, dakle, i ulaziš u njegov taj mod, dakle, ništa drugo nije bitno, i ako si sa njim, dobar si, ako nisi, onda te gazi. Ja mislim da LeBron nije takav i ja se čak donekle sa tim i slažem. Dakle, da bi bio na tom nivou, ti moraš da budeš gadi. Onda su svi krenuli da napadaju Jordana kroz taj Last Dance, kao on je bio ovakav ili onakav, pa da nije bio takav, ne bi bilo ničega od tih šest titula, niti šta se sve dešavalo u tom periodu. Baš tako, ali to je opet nešto vezano za prethodno vreme, za to neko naše vreme pre. Sad ne možeš da budeš tako opet, a medijski znaš, pritisak pitam, i sve. Da li misliš da Jokić treba da bude malo... Kad bi bio, verovatno bi pola ekipe pustilo suzicu. Ali on tako je dvostruki da MVP, dakle, da li on treba da bude malo drčni, malo vidim da je njegov izraz lica onako, da li možda više smeta što sad Denver... Ono, već se očekuje da Denver nešto napravi, ko što mi pričamo ovde da je za Barcelonu posljednji voz. Ne vjerujem da će biti još strpljenja za Denver, bar ne ovde, u smislu ako za ovu sezonu i sledeću ne urade nešto više. Ali ovaj, da li ti igrači na tom ekstra nivou, što Jokić definitivno jeste, govorimo o toj maloj šačici ljudi koji spadaju u najbolje svog vremena, da li mora i on da malo onako, što se kaže, ovaj, promeni svoj neki stav i da deli neke packe i da bude malo drugačije, ne da bude Joker uvek šala, ha ha ha, hi hi hi. Plašim se da bi američki mediji to krenuli pogrešno. Sjeti se kakvu energiju imao Russell, pa je postao kancer kao u slačionici, mislim, što ja da stvarno verujem da nije. I opet, ne možeš, ja mislim, u današnje vreme da budeš takav, u današnje vreme postavljen neki obrazac kako moraš da se ponašaš. Obrazac jeste LeBron James, lepo on rekao, on jeste i dobar prema svojim saigračima i sve. Danas je sve cool, danas su svi cool, što kaže Kuzma, daš auto koš i ha ha ha, idemo nazad. U NBA-u je tako, izgubiš utakmicu, jeste, i on, idemo na sledeću, pa čak i kad izgubiš playoff seriju, ideš dalje, nekad je to bilo drugačije, nekad se to vrednovalo više. Tako, ja mislim da ne može danas da neko bude u ekipi, naročito ne stranac, Da bude tako. Koliko god da je individualno ostvaren, da je petostruki MVP, znaš, jednostavno vidi Janis. Janis nije silađi u svojoj ekipi, on gotivi svoje saigrače, podiže ih
na viši nivo podrškom nekom. Znaš, stalno ih bodri, nije neko koji ih prekorava, koji ih osuđuje, već uvek nekako uz njih da ih kao izdigne na viši nivo. Mislim da i Jokić to mora da radi. Opet kažem, iz ovih drugih sportova koje radim, vidim da su danas baš svi osetljivi previše. To ne znam zašto je tako, verovatno je do vremena, ali mislim da ono... Mislim da nam to šalješ poruku da ne treba da banuješ ove ljude, tipa da smo mi previše osetljivi ili ne znam šta. Mi sigurno nismo to. Previše osetljivi. Yes. Malo još da se zadržimo na ovoj zapadnoj konferenciji. New Orleans se podiže, kako su to stvari, oni bi čak možda mogli da izbjegnu taj play-in. Jel ih vidiš kao neku ozbiljniju pretnju u play-offu, play-inu, šta god? Nezgodna ekipa, znaš šta, meni je Brandon Ingram, Durant 2.0. Znači onako dug, visok, ima ovaj fade away, krenuo je da ubada dosta. Nezgodna su ekipa ako se Zion vrati, Alvarado ne igra neko vreme i on je onako dosadan, to što kaže Kuzma, mali i dosadan. Just. I izmarate, mislim, ono, zamislim na prenosu da te gnjavi pola sata u toku utakmice, već ono daješ loptu i kao ajde bre dečko, iskuliraj. Kuzi, si ti vidio ono njegovo sakrivanje u ćošak kada krene playmaker pa se on sakrije negde tamo iza pa onda ti oduzme loptu iza leđa? Svidao je Alvarado iz New Orleans, to mu je neki kao zaštitni znak, on se sakri negdje tamo da ga ne vidiš i onda se od ova igra i misli da treba neko da mu priđe, on ti izleđe uzme loptu. Ali ga ne vidi. Ma ne, kada ti čovjek se sakrije i ti kreneš u napad i onda ti on dođe izleđe. Ma kamuflažu nešto. E, to, da. Sakrije se nekada iza koša, znači baš je lud. Ali mislim, igra odbranu radi svoje, imaju oni talenat i, pazi, ja ne znam gde će oni da završe na kraju, sad su osmi. I vrlo lako može da se desi. Ajde da kažemo, top 6 možemo da kažemo da je fiksirano otprilike koje ekipe će biti. E, sad ćemo videti za ove druge ekipe ko će kako, na kom mestu završiti, protiv koga ide. Tu je matchup možda da odluči baš. Jer meni deluje da Lakersi sada imaju dobar matchup protiv svih ekipa iz play-ina, jer imaju i dobrog visokog igrača, LeBron se vratio i sad imaju te izlazne pasove za šutere koji konačno pogađaju sve i te neke svađe koje su imali unutar ekipe da je Davis tražio od bekova da budu agresivni, da šutiraju, da šutni promaši. Odlaskom Beverlya i Westbrooka da sve onako leglo na svoje, njih što kaže i sam Beverly, to mi smo kao dva jarca, pa ja, znaš, kao i ja sam Vuk, on je Vuk, mi smo ovo, izgleda su ovo tarasili sa obojice i sad ono ima malo većeg mira, što kažeš, više, lepše oslanjati se na Austina Reevesa, ovaj Vanderbilt igra odbranu, imaš te pouzdane igrače. Tako ne znam da li mogu dalje od prvog kola ako dođu do prvog kola play-offa, ali što se tiče Clippersa, ove druge ekipe iz LA, oni ipak deluju malo zbiljnije, jako kada pogledaš, oni imaju samo pobedu više i ništa drugo. Dakle, oni imaju 41-38 kao i Golden State, Lakers imaju 40-38. Znaš što mene zanima? Sad dobro, ja bacam malo teoriju, ali evo reci mi ti što misliš. Da li je pametno da budeš tu na poziciji broj 5 i da sačekaš Phoenix koji onako polako ulazi u dobru formu, jeste, da igraš 4-5, pošto imaš isti skor kao Golden State, ili ti se više isplati da padneš na poziciju 6, gde te čekaju neiskusnije ekipe, na primjer u ovom slučaju Sacramento koji ulazi u playoff prvi put od 2006. godine. Da. To je pravo pitanje za njih. Pritom ja mislim da protiv Sacramento imaju neki način na fizikaliju da to reše. A protiv Phoenixa iskreno nisam siguran da bi mogli to da... Oni sada igraju nekim drugim stilom. Stvarno ne znam. Mislim da bi bila bolja serija da gledamo za gledanje, da igraju Phoenix i Clippers, pošto Golden State nije kompletna ekipa, ali ne znam da li će sve oni to malo da promene, izgube sada neku utakmicu i sačekaju lakšeg protivnika. Jer iza njih manje više, sve manje i manje vremena. Eto ga Kawhi od kad je uzao u Torontu. Ništa. I ti Clippersi su godinama već u priče da nešto urade, ali zapravo ništa ne rade. Oni finale konferencije je najdalje što su oni otišli. A nemaju oni neku reputaciju u play-offu? Znaš da je Beverly, koji ne treba da bude reprez bilo šta, iako ga ja baš gotim, on je rekao, mi smo ih hteli u Minnesota, njih niko ne ceni, znalo se da će da ih pocepaju. Znaš, nakon onih vođstva u seriji protiv Milwaukee, mislim da oni nemaju taj neki status tima, sa Durantom se to naravno menja, ali rekao bih da možda ne beže od njih. Znači, evo, reci mi ti, sada Golden State da ide na Phoenix, ko je tebi tu favorit? Golden State kompletan. Ako je Golden State kompletan, Golden State, ali bojim u sedam, se da, bojim se da Golden State neće biti kompletan. I ovo što si rekao za Wiggins, ovo sad treba da se vrati i da igra i pitanje koliko može da skloni te stvari van terena, znaš, sa svog uma da bude fokusiran i 100% na terenu, jer ako neko može da čuva Durant, to je on, ko će drugi da ga čuva? Da. Ja ne vidim, stvarno biće napad, mislim niko ni ne može da ga čuva realno, ali znaš, mora probaš da ga usporiš. Ajde, ovo ostalo i mogu donekle da reši, ali i to bi bila
dobra serija, samo što ja stvarno mislim da Golden State ne može da izađe skroz zdrav za, za dve, tri nedelje i kao da daju 100% ono što smo videli u stvari prošle godine. Da se Kuzma ovde nije šalio sa Minnesotom, tu ekipu nas dobili smo... Šalio, šalio i hahaj. Šta će ko da uzradi Minnesota u play-in? Pobeđuju sve, a? Sve do kraja. Mikse, ti, šta misliš o Minnesota? Štekvali su. Pazi, sad se vratio. Sakrivali su sve najbolje momente. Uspešno. Sad se vratio Karl Anthony Towns. No, sad imaju dubinu. Nisam znao za to. Imaju tri poraza za red. Imaju, da. Pa ne, ali oni igraju malo... E, to je to. Da se opusti. Oni igraju malo divlje. A jesi vidio onaj Baja što će dođe u istoriju NBA sa 83 utakmice u sezoni? Ne, sve radi. Si joj ti Mix? Šta je, tradovanje? Odigraće 83 utakmice, da. Šta je radi? Pa tradovanje. Pa ko? Daj, reci nam ko. Brand Brodinson, ono odlično što za tri. Znaju ljudi, sigurno. Miloš Novaković donio i kaže, Money NBA, to ovde niko ne prati, možda živim u Detroitu, pa zato, da, moguće da je do toga, ali kada možda je Banjama... Evo, ovde bilo 7%, bro. Da, pitaj gledalci kako se zove čovjek koji će da odigra 83 utakmice. Vuče, ti znaš sigurno, tako da šalju to. Nećemo da pričamo o istoku, iz nekog razloga, ali hteo bih tebe da pitam Mikse za kraj što se tiče NBA lige. LeBron kada je počelo to sve oko play-ina, on je rekao da taj koji je to smislio treba dobije otkaz. Pazi, druga sezona za redom ili već koja da Lakersi kroz play-in nešto pokušavaju. Kako se tebi sviđa taj sistem koji su preslikali čak i neki drugi, recimo Australija, ovo što se ja prenosi, oni sad imaju svoj neki play-in od treće do šeste pozicije. Interesantno. Pa daje šansu da više ekipa uđe u play-off. Izvinjaj, ovo što rade... Kuzma kaže, pazi, imaš tu uludu stvar da u Euroligi od 18 ekipa 10 završava takmičenje, a u konferencijama NBA ligi od 15 u konferenciji 10 ide u razigravanje. Ali to ima veze sa Amerikom, znači to je razlika između Amerike i Evropa. Oni gledaju da to bude interesantnije, da se više proda, jer pre nego što krene play-off ide play-in. Da. I to ide u direktnom prenosu i to prate mediji i sve to košta i oni znaju da naprave pare. Pritom daju šanse nekim franšizama. Ne rade oni to samo u NBA-u, rade to i u NFL-u. Oni su napravili wild card i produžili, ubacili još jednu ekipu. Znaš, u posljednjih par godina, koliko ovo traje? Ovo traje dve godine. I u NFL-u traje dve godine. Znači oni su odlučili smisleno da ubace još više ekipa, da prošire i da zarade više. I to im ide. Sad su, na primjer, u NFL-u dobili ponedeljak u play-off, a nekad su imali samo vikend. I sad imaju ponedeljak, ljudi završe s poslom, lepo sednu kući, pa plasiranje reklama, pa malo potrošnja novca ovde, onda. Isto to će da urade i za NBA. I to ima smisla. Za Evropu ne znam koliko ima smisla. Ovde ljudi ne žive toliko od reklame, niti od prenosa. Klubovi opstaju onako nezavisno, ajde, tako možda najbolje da kažem. Miksa, je li imaš ti još nešto da dodaš što se tiče NBA lige? Dakle, ja evo samo ću da kažem, ti si pomenuo da su Houston, San Antonio i Portland da definitivno ispali, Utah ima neku minimalnu šansu gde treba da se desi svašta da bi prošli. Meni je jako žao za Portland, žao mi je zbog Lillarda, žao mi je zbog Nurkića, mislim da oni zaslužuju više sa tim mladim igračima, Simons, Sharp, Grant, koji nije toliko mlad, ali vredi, zaista sam očekivao više, puno povreda, evo sad igraju neki momci iskreno za koje nisam ni čuo, možeš misliti kažem ti pratim, ali povukli su iz NBA G lige, dakle neke likove, vidim nekog lika, nikad ga u životu nisam nigde primetio, štete za Lillard, bi ti da si na njegovom mestu ili bi ostao u jednoj franšizi ceo život ili menjao bi, ja? Denver, laganica, ja to hoću gledam, Lillard i Okar. Svi bi volili to. Znaš šta bi dodao za istok? Ajde da kažemo tu koji je ispao. Washington, Indiana, Charlotte, Detroit, a i Orlando neće dugo, mislim, ne, šansa postoje ili ne. Yes. Znači, Chicago, Toronto, Atlanta, Miami, ovamo u play-inu i Brooklyn stiže do šestog mesta. Inače, Mikal Bridges će odigrati 83, ako odigra sve do kraja. To je taj, ja. Brooklyn Bridges, ne, kako je dečko promenio. Brooklyn Bridges. Taj. Brooklyn Bridges. Jesi gledao te film? Ne, kako se zove? 21 most. Samo zove Brooklyn Bridges. Ne, to mu je nadimak zato što igra za Brooklyn, ali Mikael Bridges. Prezija se Bridges. Da. Kao Jeff Bridges. A ovaj jadnik iz Charlotte Bridges, što je napravio onu glupost, i takav igrač bio, takav potencijal, nevjerovatno. Bridges. Eto, pitanje za obojicu, kada već pominjemo sve te timove i istok i ne znam šta, Charlotte godinama ima problem.
I sada pričaju o tome i pisalo se o tome kako je Jordan bio najbolji igrač svih vremena, ali kao vlasnik se nije baš pokazao, pošto je već koliko dugo imali su jedan playoff. Kuzma, ali to ima neke veze? Nema nikakve. Da će biti dobar menadžer? Pa dobro, ali da prepoznaje nešto, razumeš, ima ime, razumeš, on je onog manka je udario ovako čučnog, odnosno Jordan, igraš za Jordana. To su ideje da to može tako i nema, ne postoji pravilo, niti može da se preslika bilo šta, niti će neko ko je bio uspešan sportista biti uspešan. Ovo je menadžerstvo, to je vođenje politike, franšize, nije to uopšte, ovo što smo mi radili i imali privilegiju da radimo je najjednostavniji i najlepši deo sporta. Pokušaj da objasnim zašto, zato što nema kalkulacija. Nikada nisam trčao u kontru i razmišljao da li da sad stanem kod kornera zastavice, malo zadržim loptu, jer ipak je 93. minut, pa bolje da ne potrošim da mi ne ode u napad, nego ideš na koš. I nema nikakvih kalkulacija, jednostavno igraš najčistije moguće, a onda ulaziš u jednu fazu života kada bi on kao predsednik franšize trebalo da kalkuliše o apsolutno svemu što ga... Mislim da je čak to radio na nekoj bazi instinkta i da jednostavno tako je ispadalo kako je ispadalo. Dobro, Miksa, hvala za ovaj NBA deo. Kuzma, hvala što za sve sedem u životu. Hvala što si sedem. Hvala ti za sve. Nema na čemu. Ništa. U 3.20 je ovaj meč između Yukon Huskisa i šta je, nešto si uhvatio si... Aleksandar Denić, 69. Volt Bellamy, odigrao 88 utakmica isto zbog trejda. Opet daješ ljudima loše informacije. Neverovatno. Ko? Pa ti jesi rekao da je 83, nikad niko nije odigrao. Čovjek igrao 88. Ja rekao da nije. Kako jesi rekao, 83 utakmice odigrao, to pa je ja rekao. Ja kažem, verovatno niko nije odigrao, otkud znam. Pa može ja sad, nema to. Sad bađen. Nisam rekao majke mi. Samo kad kažeš majke mi, onda bećam, se računa. Ja kad kažem bećam, to je to. Kad kažeš majke mi, se računa. Malo ovo meču koji se igra za 3 sata i 15 minuta. Dakle, vi koji volite da se kladite, ja ne znam koliki su dali granice kladionice, ali ja zaista vidim da će ovo biti meč na mali broj poena, zato što ne znam kako će Yukonu ovi momci koji prvi put igraju uopšte dati koš. Dakle, ovaj Adama Sanogo je zaista poseban, ne znam kakvu karijeru možda ima u NBA ligi, dakle, momak je iz Malija, igra jako dobro i onako prilično je poseban. Imate tog Donovana Klingena koji kada uđe posle njega, dečko visok 7-2, koliko je 7-2, Miksa, to je 216. 216 cm, dakle on kad raširi ruke, tu nema gde lopta da prođe, plus ovaj Keraban, dakle zaista oni, Yukon kada igra odbranu, to zaista deluje sjajno. Ovo je San Diego State, što sam ja gledao malo, oni ljudi ne primaju koševe iz kontra. Znaš što to Kuzma? Ne primaju uopšte koševe. Ma nema koševa iz kontra, kako je to moguće? Kako sprečiš da ne sjećam se da im je neko dao koš iz kontra? Šta se dešava to? Da staviš jednog u ofsajdu ili držiš brzo? Kažem ti, bukvalno od njih, ko što malo pratim, kažem ti, ne sjećam se da su primili i u tranziciji i sve, znači oni te nekako uspore. Govoriš o univerzitetu? Da. Da, postoji način branjenja tranzicije po svaku cenu, tako što po šutu odmah ideš u odbranu. Ali ne znam da li to stvarno rade. Nekada je doktrina bila kako braniti kontru, kako šutne neko na koš, prva dvojica idu i staju jedan iza drugog. I poprilično dobro mogu da brane troj. Ne u vodoravan, nego u horizontalan, u stvari u vertikalan položaj i braniš kontru. Možda ti znaš da su da neki... To ono što smo vežbali, ono 3 na 2 kontru, uvek ovako tako dvojica. Tako je, uvek stoje dvojica. Ali, tako da neko može zadržati baš takav način odbrane, koji je potpuno legitiman. Da. Ne znam, nisam gledao pa da mogu da znam. Nisi gledao San Diego State? Pa nisam baš nešto mnogo gledao. Ali bez zezanja, ne znam koliko vi volite tradiciju, ali ja baš volim i tranziciju i tradiciju, ali Yukon, koliko sam pročitao u finalu, NCAA ima 4-0 i oni su osvajali titule 90 i neke, pa znam da su ove posljednje dve osvajali 2011. i 2014. Eto, ili imaš free bet pitanje? Ne, nemam nikad free bet. Koji igrač koji danas igra u Euroligi je 2011. i 2014. osvojio sa Yukonom? Što jeba. Sa Yukonom je osvojio, dakle, dve titule u NCAA ligi. Dakle, igrač koji je u Euroligi već neko vreme. Ako vam kažem koja je nacionalnosti, onda ćete znati, ali eto vi... Ako kažeš kako se zove, bit će im lakše. Teško nam je da izgovaramo mi... komentatori njegovo prezime, ne znaš da li da izgovoriš, sad već znate, pa
da li nemački, da li američki, da li srpski. I onda ja umesto Gifaj i Hifaj kažem nešto između nešto. Hifaj, Gifaj. Pa sad kada sam im otkrio. Ne, nisi. Jesi. Ha? Jes. Rade Zagorac. Pa nije baš. Da, pa vidiš, sad sam ljudima otkrio i džab. Pa ja ne znam šta si ovi... Šta evo, si Marko Vlaković. Gifaj kaže, ali Marko se ovaj... Marko dobija freebet. Da. Ljudi ne znaju ovo. Te, moji vi. Ništa, ovaj se ukida freebet. Smislit će Kuzma neki, neku šeštki. Pošto, pošto niko nije odgovorio kako treba. Šal na stranu, očekujemo tvrdu utakmicu. Pravila u... U NCAA ligi su bili kada sam ja bio da se igra 35 sekundi napad. To je prosto neverovatno šta za tih 11 sekundi mogu američki treneri da smisle da raditi u odbrani u napadu. Moja prva utakmica je bila 50-30, smo pobedili Bellhaven. Počela utakmica tako što je protivnik imao slobodno bacanje zbog moje tehnički, zato što nisam znao da na zagrevanju ne smete da dirate obruč i kešao sam se kao majmun. I dobro si dobio samo jednu. Ne. I vidim moj mi nešto kao ne, kao šta ne, ja, ono, visi, pa se okreni, sve, ne smeš da diraš obručno zagrevanje, ne misli, nego možeš samo onako da ispustiš. Ove, ni čudo što su tamo brisali, znaš, brisali mi sve što sam, ono, kakve sam sve gluposti pravio. Kaže, pa dajte Vlahoviću free bet. Ja koliko znam, Marku to, Marku više je skrenuo pažnju na to kako se izgovara. Ljudi, ajde privodimo kraju, pošto evo 3 sata i 10 minuta. Da. Sutra se radi, pa ja sam pokazao vizit karticu, moramo posao čoveč. Imam vizit sastanak. Karticu? Ona ne znam posao. Vizit kartice. Šta ako krenu sutra ljudi da zovu od 9? Čekaj, si vidio ovako da znaju gde radiš tačno. Tačno da radi. Nek se zoomiri. Tako. Bez zezanja ljudi, dakle nekoliko stvari, u četvrtak i petak radimo posle Zvezde i posle Partizana, temperamo negde između 15 do 10, 10 za četvrtak i u petak posle mikse i 99 yardi oko 23.30, tako da se družimo i u ovom predposlednjem kolu Euroligije. Hvala vama danas što ste bili sa nama, izvinite još jednom za ono što smo prekinuli naglo u petak. I još jedno da kažem, kada se završi podcast, možete na Instagramu, vi koji ste dokoni i nemate šta da radite u 11 minuta posle ponoći. Gledajte kako idemo kući. Da, snimat ćemo se na ulici, pa ćete vidjeti kako to izgleda ovako. Dakle, samo ovde malo da se obučemo, sredimo i 5 minuta posle podcasta, otprilike manje više, live Instagram, vi koji nas ne pratite, zapratite nas koliko imamo još do 20.000 subscribera. To je sad najvažnije. Pa to je jedino važno u stvari, to ništa drugo nije važno. Imamo još... Šta ćemo dođemo do 20.000? Nikad. A sad ću ti kažem ja. Nikad. Grobari nikad su pa učinili svoje. Sad ćeš koliko ih ima. Bilo je 19.806. Gledaj sad. To je nešto na račun. 19.820. Nije. Kako su se priključili? Evo, 180 nam fali. E, moj ti. Trebalo tu petak da prođemo. Pa moramo danas da nisu isekli. Danas službe nisu isekli. Morat ćemo da mažemo ovaj gavez po goli u live-u da bi ovaj... stigli do toga. Kuzma, hoćemo li da ispucamo taj treći free bet? Ajde, pucaj. Do... Pa ćeš ti da kažeš neki neko šarkaški. Neki neko šarkaški? Da, ti voliš sad. Vi, ljubitelji Baba, Nirvane i električnog orgazma, spremite se za sledeći nećete free bet. Evo. Pričali smo o filmovima. I tako dalje. Dakle, pričali smo o filmovima i evo, ajmo. Koji je? Treći freebet. Koji je? Odgovor je već 1992. da znaš. Jel jeste? Tačan odgovor. Koji je prvi film Olivera Stona? Tačan sam znao. Ajde. Koji je prvi film Olivera Stona? Sad će ovdje da kažu, pa nije, to mu je na koleđu, je radio taj dokumentarac. Ajmo ovako. Šta je, menjamo sad primjer? Ne. Samo prvi, ali da ga preciziram. Zato što nije prvi, ne može bude prvi, ne može se pojavi sa prvim filmom, nego prvi film koji ima... Čekaj, sačekajte samo.
šta čovjek radi u posle pa ponoći. Da ne bude, evo ti, Vod, Platon, pa ja zato ljudi. Kažem, nisam to teo da kažem, to mi jeste pitanje. Izvinite zbog Kuzme, da se izvinim svim gledalcima zbog ovog Dakle, da, Platona. Teo sam kažem. Izvini, Tope, jest. Nije, ne važi se. Šta? Ne, Tope je odgovorio Vod. Pa jeste, na to sam teo da pitam. Pa hoćemo prvi taj film. Da prihvatimo Tope. Taj, jeste, da što sam teo pitan koji je prvi film koji ga je proslavio. Jeste, koji ga je proslavio i da. E, Vod sam gledao u New Yorku. Eto. Pazi, on je izašao 86. Ovo je... Tako ti kad ja pričam o ovoj Americi, Kuzma se smeje. Ajde. Vod sam gledao u New Yorku. 87. u februaru. Jeste, 86. u decembru. Da je nađi to. Pa sad je bio zimski raspad, znam kad sam bio u Americi. I sestra i ja ulazimo da gledamo Vod. Ne znam šta da očekujemo, ali bio je spektakl ući u Cineplex 86. Četiri sale. Tribine. Da. Ulaziš, $6 je bila karta i kad platiš $6 i dobiju, kupiš kokicane za jedno 5, verovatno, sa puterom su išle. I možeš da ulaziš u koju hoćeš, da izađeš kad hoćeš i uđeo mi i gledamo Vod. I dugo mi je trebalo da shvatim zašto su se trojica Arapa ispred mene smejali na svaku jebenu scenu koja se dešavala. U Vodu. Ovo je gine, oni vrište od smeha. Možda se guli, ovo je jedan gulica, ovo u dvojicu. Ne, prosto ljudi su gledali sa drugog aspekta ovaj ceo taj film i Vijetnam i sve. Mi smo još uvijek bili okrenuti tome da je to bilo nešto što smo mi ovde doživljavali kao, pa ne agresiju, nego smo doživljavali kao jadni Amerikanci šta im tamo uradiš ovi Vijetkongovci. I u tom maniru sam i gledao film, ali jeste dobar, jeste odličan Charlie Sheen, jeste odličan, bože kako se zove, Autostoper, kako se zove, nije bre ovaj, bre, nije Autostoper, nego... Ljuba Aličić. Ma nije, teo sam Rutger Hauer, nije Rutger Hauer, nego ovaj bre... Rutger Hauer, razbira glava. Pa kako se zove, kako se zove... Nisam gledao života i moga. Ajde nek neko kaže. Kako se zove ko? Pa, kapetan. A daj neku smenicu. Jebate. Znaš da je umro Rutger Hauer pre... Pa znam da je umro Rutger Hauer. Mislim da je ovaj umro. Na usetim kako se zove. E, sad ću da nađem. Pa zove se bre čoveče poznato ime. Poznato ime Frank. Kako se zove? Tom Berenger, jebate. Sad Tom, da, Berenger. Tom Berenger. Odličan, majestalni su obojica. Čališ, sa filmom Zamena. Kao klinac i jeste jedan dobar film. William Defoe gine onako baš herojski. Juri ga, svi ga jure. I on gine. U stvari, posle Apokalipse danas, jedini film koji je prikazao neku malo drugačiju dimenziju svega onoga što smo gledali iz vjetnamskih filmova. A Deer Hunter i to ništa. Mada mislim da je Kubrick sa Full Metal Jacket otišao najedno. Da, on je baš otišao u krajnost neku. Ne znam da li je to vezano za film ili je samo spot išao Rolling Stones, a u pozadini pričali smo o tom nešto. Rešetanje. Kuzma, zaboravio da smo o tome pričali. Pa to je bilo u podcastu 22, ne mogu da se setim svega. Ljudi, podelili smo free betove od 3 sata i 17 minuta, neke prazne priče su bile na 3 sata i 6 minuta. Ali šal na stranu, bilo nam je zaista danas super sa vama. Kad god počnemo u ovom normalnom terminu, vidite da se malo raspilavimo i pričamo tako svemu i svačemu, što je malo teže kad radite u 2 sata noću, posebno kada mi isključi internet, onda bude bez veze, ali nadamo se da se to više neće dešavati. U svakom slučaju, mi se vidimo ponovo u četvrtak, negde oko 22 sata, možda malo ranije. I tada ćemo imati 157. podcast, 156. gotov. Kuzma, imaš da kažeš ljudima nešto posebno? Nemam, baš ništa. Ništa da kažeš? Eto. Da im se zahvalim što su bili tu, da se zahvalim izdavačkoj kući Plato, što nam je poslala knjige. Malo su duže putovale, ali hvala im, pročitat ćemo ih. Čim budemo našli malo vremena, ja ću, uzmem, znači, ja ću ovu Tanju da uzmem, a Luka nek uzme deblju. Verujem da se radi o dobrim izdanjima. Čim sam ih slikao i objavio na storiju, onda se javio Miloš Blagojević i rekao da ih je, da je neke pročitao i da su dobre. Znamo ko nam je poslao to i zašto.
Zašto ne znam, pa sve čekam da se jave. Stavio sam ih u ovaj u priču. Možda nije za nas. Da, možda bez veze. Pa ćemo da vidimo, možda se neko i oglasi, ali možda smo pričali o knjigama, pa su tali samo da nam poklone, vidjet ćemo sutra, lepo. Možda je bilo kasno. Ko god daje, šta god daje, vrlo lepo. Da. Kao je ovaj podcast. Deljenje, znam da ne deluje tako, ali deljenje majica i svega što ste naručili se odvija, ne dovoljno brzo, ali se odvija, tako da svaki dan završimo neki posjeć, zaista je malo vremena za tako nešto, nemojte zamerite. Sva garderoba je napravljena i biće isporučena samo bez drama. Ima vremena da utakmice. Ne, hoću kažem, ima vremena da utakmice. Da, i jesi se setio za profu geografije iz prve Beogradske, isto ono što sam ti napisao. Pa moramo poručimo svakako, samo da znamo koja je veličina, nek nam Dule javi. Nek... Javi od Dule, XL, crno kao i njegovo, ona, ono koje je isto tako, profa hoće. Ljudi, veliki pozdrav, vidimo se u četvrtak.